ovo ni gledalci, krećemo. Gledamo uvodni video. Ne mogu bez Tijelomira. A doće Gastos polako. Gledamo uvodni profil kako se Vuk pripremao za poligraf, da li imao tremu ili nije, vreme da saznamo. A nakon toga ćemo krenuti sa pitanjima. Za Vuka je na poligrafu bilo 13 pitanja. Pa to je malo nam, oh no! Prvo uvodni video. Režija, molim vas. Sve stižemo. Ako se budemo smuvali. Hajde da vidimo uvodni video. Nemojte, molim vas. Dobar ti je posao gore u studiju. Pa najveći sam voditelj. Najveći si voditelj. Šta je s mojim kolegama? Nema uvodnog videa. Uče, smuva, jazu. Malo mi je neprijatno. Malo mi je najveći antifan. Našim parografom Vesna, Vuk Đuričić ponovo u vili. Sad bi mogu da smuvam neku djevojku ovdje. Šta kažeš? To bi odbor za doček ispred tepija. Pa da, to je realno. Čekao mi 17.000 riba ispred. Bilo bi mi malo neprijatno, što da radim? Pa dobro, koja te tako sredila lepo? Snježanina baka, Nataša. Bio sam kod njena rođendana. Bio sam kod njena rođendana pre neki dan, ljubavi. Pojao sam sve sarme i kolačiće. I šta kaže baka? Odala mi slavinu sa punjeru, isto dala mi iz kuće. Majke. Kolača za slavu pravi. Ona? A da. Na naplatnoj rampi, pa to je realno. Vuče, reci ti meni, šta si ti brljao kad si došao do poligrafa? Ja? A? Pa to ja ne mogu više. Izbjegao sam poligraf kao takmičar, ali kao voditelj malo teže. A taj rad. Pa dobro, ajde. Vidjet ćemo. Pa to je sve. Sa raznih putešestija. Hoću sve da priznaš, od A do Š. Po Africi. Botswana. Aziji. Južna Amerika. Nemojte to, molim. Šta si radio sa Emi u pleme? U pleme kad si bio. Sve da priznaš. Sa Svahilima. E, ali to je najveća fora kad sam bio ovaj, dok ne počne ova emisija. Da, mi ispričam to kad sam bio u Keniji. Emisija je počela. Stvarno? O, no! Malo mi je neprijatno. Ko, ja? Tebe ću ženiti. Pozdrav za baku Natašu. Srećo moja, srećan ti, 73. rođendan. Ne spominji mi baku. Bakicu, šalim se bre, pa mi smo familija bre. Kako će to? Marko, ti će biti cool. Jeste li vi rožu? Da, jesmo. Mala nosi dvojica. Snežno, znaš kakva je sahra bila kad je mene baba umrla? Tek kakva će da bude kad onaj. Daleko ti lepa kuća. To ću ja sve da najavim, sve na portalu. Kod mene su bili viseći stolovi, sve pod nozim. Kako ti mene? Pa ti spakuješ. Ja ću da izdržam, ja sam tajkun. Ne brinite vi za mene, brinite vi za sebe. Asfaltirao sam onaj makadam pored kuće. A ti spako brini ko će da izdržava tvoju porodicu kad ti budeš umro, a nekad moja baka bude umrla. I sada poštovani gledalci, reklame za vaše lijepe. Ne, sigurno. Nemoj da se glupiraš sa reklamama. Nego Vučino, kaži ti nama, si bio u državu odakle nam dolazi Amy. Naravno, to je jedna država u kojoj nisam bio. To je jedna država u kojoj nisam bio, majke. E, u Africi, cijeloj Crnoj Africi, znači nisam bio male. Bio si u Južnoj Africi, priznaš da se uradio. Bio sam tamo. Sierra Leone, nisam bio i ovaj njen malo. Gdje da odem tamo, bre? Male država je neprijatelj broj 1. Imamo od naša bivša ljubav. A mala je ovo, mala je na šljaci. Kako ti komentariš sad bukom ulaza u vinu na... Vidi ga Tijeglomir, pa gdje si Tijeglomire, brate moj. Koji ti putio iz studija 1? Nikako da mu izučio tegu izbuljao. Kako je to, prosim, dečko, to je strašno. Ja, baš si bio. Sad mogu da prođem. Mogu sad na Ido da smo. Ili imam šanse kod Naide sad? Naide, da li imam šanse sad kod tebe? Molim te, ne. Jesi je zapratio na Instagram? Pa da, malo me zapratila. Znaš da imam svaki dan mi lajkuju sve. Koliko imaš fanova sad na Instagramu? Šta, možda imam 300.000, nema više. 300, imao ti 350.000 fanova ja. Do duše si imao 2000. E, tebe ništa nisam pitao sve dole. Slušao, admin Fejsović je ga, znaš. Pa to mi kum. A, brate. Zvani Insta. I sa Bajmoka. Lajko Komentić, brate, znaš ga. A ja, oni su... A Instogramović. Instogramović. Njega znam iz Prečkovskog je. Ja, a Snapo Četović. Dobro, sedi, Đus. Uznani je Marko. Šta se dešavalo danas u Bibi? Ispričaj nam ukratko prema spremno sve... Danas je bilo Kosovo polje. Svi su polijegali. Svi su polijegali, bili i ja smo pričali o Njemačkoj. I ovaj, sa našim novim učesnikom,
Filipom, ja sam mu zapamtio ime, on je došao tako. Malo se muva s Teodorom, dižu bučice zajedno. Da li će se desiti tu neka nova ljubav? Šalim se, i kako me gleda, će mu ubije. Šalim se, odmah. Nju odmah podmetnuje, šijeno je sad s novim onkom i to. A Boki je plakao u WC, Boki je plakao i bio je tužan što se druže i Teodora sa Filipom i što ne muva Teodora njega nego on nju. E, tako, da znaš Bojana. E, tako. Nije bilo ništa Bojana, što će biti? Čeno, svi ukućeni su pomalo depresivni. Depresivni su zbog ove zime, došla je hladnoća velika i svi su malo zatečeni. Ja sam u depresiji. Tako da malo je promjena vremena uticala na sve parove i zato smo svi malo konfuzni i malo depresivni. Pa malo je neka monotonija u kući, iskreno. Ali ja mislim da je zatišće pred buru. Ne znam šta, ali stvarno svi, većina ljudi je monotona. Prvo glavno vijest da su Izabela i Lakić pomirili ljudi, šta vam je? Kao da je nešto, Bojana, kao da je nešto, kao da je neka magija, kao da, ono, nevjerovatno, ovo nikad nije bilo, ali ja kažem da je to sve, pokušavam sve parove da utešim, dešava se, to je malo ta nagla promjena. Krećemo, 13 pitanja smo postavili Vuku, vreme da krenemo od prvog pitanja. Nema sad odlaska kući Vuče dok ne vidimo šta si lagao, a šta sve sam slagao, ja sam najveći lažov. Kao istinu. Narod napolju je govorio kako je Vuk najveći lažov i najveći manipulator koji je nogom kročio u našu vilu. Ja ti nisam ni prijatelj na jednoj društvenoj mreži. Iako si me više puta molio te zapratim, džabe. I molio sam i sad ja molim te Bojana zapratim. E sad, šal na stranu. Da se bavimo prvo odnosom s Gastosom. Hoćemo li to da razrešimo? Pa reci, tijegam ga da ustane. Neki napolju komentarišao si ti uzeo pare da bi ga prozivao ovdje. Tako je, pošto sam jako siromašan i jedini način da postane poznat je bilo... Ma vi sad voditelji može svašta premestiti to. Tako je, tišira malo, ići ću izolaciju. Rekao mi čovjek licu na uvo. Može ti da šalješ izolaciju. Pa da, mogu ja sad Bojana, pošto sam ja sad voditelj. Dečko, da ovo nije prihvatio, ne bi imao platu, tako. Mora ovo da se ovdje blamira da bi mu dali bar 100 evra mjesečno. Ovo dajte mi ovi! Počuvaj, ne možda ovo ću dobaciti! Mi ćemo večeras, mi zapravo kroz ovaj paragraf ćemo utvrditi da li Vuk može da radi kod nas na televiziji ili ne može. Da bi dobio posao, stalan posao voditelja na našoj televiziji, on mora da prođe poligraf. Ako ne prođe, ako na ovom poligrafu bude laži, mi ćemo ga najuriti. Na biro? Krećemo, prvo pitanje. Nemojte, molim. Da li istina? Nemojte to. Da li istina da ste završili 3 fakulteta? Ja sam rekao 5. Vuk je tvrdio da je završio 3 fakulteta. To sam slagao. Zbog toga smo mi postavili to pitanje. Sad, ako je završio 3 fakulteta, to je već preporuka za ovaj posao kod nas. Ali ako nije... Tako sam lažao. Šta je rekao Vuk? Režija. Je. Da. Da, prvo sam završio poljoprivredni fakultet, zatim sam završio master za turizam, onda sam stepenovao diplomu, završio sam političke nauke, inače sam tamo završio master međunarodne odnose, zatim završio sam specijalističke za religiju i nedavno sam završio, prema što sam ušao u parove, master za turizam, organsku poljoprivredu, a inače sada sam student na biološkom fakultetu, također master akademske studije zaštite životne sredine i na fakultetu bezbednosti, koju vjerovatno nikad neće završiti. Vuče, ti kažeš da jesi završio 3 fakulteta. Šalim se, to sam slagao. Ja sam veliki lažov. Završio 24. Koji si prvo fakultet upisao? Hajde ja pričam o tom. Prvo sam završio poljoprivredni, pošto sam se bavio poljoprivrednim kriminalom. Krao sam kokoške po pijacama i mučkove i jaja. Kod Snežanine bake, 89. godine. Molim te. Inače ti se radiš. Molila me. Samo da kažem nešto. Znači, baka me je zvala jutros 3 puta. Sigurno. I rekla je par puta samo da je spomenem u live-u, kao bitno je zbog njenog Instagrama. Ima 17 pratilaca. Vidi, moja baka je toliko popularna bila na mom Facebook profilu da sam ja mislila da će nju na kraju pozvati u parove umjesto mene. Pa to je realno. Dobro, Vuče, hajde nam pričaj neke anegdote s fakulteta. Kako si provlačio, kako si davao ispite? Kako sam davao na foru ispite, evo, prvi fakultet. Dosta. Ne, molim te, kume. Pa ne, moj život je totalni, ja kažem za sebe da sam ja čovjek iz dva sveta, pošto je kod mene ništa se ne poklapa, sve je kontradiktorno. Međutim, eto, prvi fakultet koji sam upisao je bio poljoprivredni u Zemunu
I sad treba sam da upišem pravnik. Zašto? Da li si stvarno poželao da upišeš poljoprivredu? Znam si ja da upišem poljoprivredu kao brojim kokoške krave. Pa to je ludnica bila. I sad ja dođem na fakultet. Znači, treba sam da upišem pravni ili istoriju. Naprimjer, istoriju jako dobro znam, a nikada nisam završio, što je veliki absurd. I odem ja na fakultet, slušajte, ovo živa istina. Ja totalno lud kao konj. Pošto sam baš bio ozbiljan ludak ovako. Ja sam, na primjer, išao sam u gimnaziju. Sad si se smirio, sad si pristojan. Pa sad činim kao monah. Pa to je realno, od kad sam upoznao Snježanu u Košadaci. I slušajte, odem ja na fakultet, majke. I sad imamo neke ortake. Pa jesam, i statovirao sam da ovde. I sad odem ti ja na fakultet, poljoprivredni, pa znamo ljudi sve seljačine, drže krave, ovce. Mislim, ne pocenjujem ja nikog daleko od toga. Jesi li imao ti u tom trenutku neku kravu, ovcu? Ma ne, imao sam samo jednog kunića i jednu. Imao sam jednog kunića, onog malog. I sad nema veze, znači, opet poljoprivreda. Inače, od mog dede, rođeni stric, on je bio narodni heroj, ima na poljoprivrednom fakultetu, Blaže Đuričić, imate u Nikšiću u muzeju, bio je potpredsednik Stare Jugoslavije, bio facel, on završio poljoprivredni. I oni meni kao, ti ličiš na njega, a ja ono, totalna dijabola. Inače, ja u mojoj porodici, svi su kao nešto pametni, svi su fakultetski obrazovani, jedno sam ja totalni kretan, a ja ispao u suštini najpametniji posle. I odem ja na fakultet, slušajte ovo, i bio sad neki buljavi mali, ovako kao gastos, sam imao naočar, ovaj tegnice. Slušaj ovo, majke, iz Pančeva. I ja sad krenuo, treba da upišem pravni fakultet ili istoriju sam treba da upišem. I za pravni sam učio za prijemni. Ja došao na fakultet, biologija i hemija, ja nemam pojma kakve one hemijske reakcije, to možda Izabela mnogo bolje zna. Nisam znao ono H plus 2 jednako, ništa nisam znao da izjednačim, totalni retardiran. I moji ortaci tamo upisali, sad ja idem i došao neki Štreber, taj mali ima tegle, neki naučar, Štreber i sve debili. Ja došao 5 kajli, sad ono, tad sam trenirao ovo ono. I mi došli na fakultet i sad mi radimo prijemni, ali ima ono pod A, B, C i D. I sad za okruživanje radimo 3 sata test. Prvi test radimo 3 sata ili 3 po 4, nije ni bitno u amfiteatru. Znači radimo biologiju. Sad šta je ksilem, floem, to su neki provodni snopići. Ja nemam pojma ništa. Ja sam znao, na primjer, od 30 pitanja, znao sam 2 pitanja. I sad taj Štreber, slušajte ovo, majke mi, i taj mali mental dolazi. I on meni kao, materi, kao, znaš išto? I ono mrtav vladin, kao, alo, dečko, nemam ometaš, sve sam naučio. Nemam pojma ništa, kak je krave, koliko krava ima nogu, neke pitanja, neka ludica, neki, man, to je strašno. I onda mi, kad sam ja vidio na pitanje, mene glava zabolila, sve pišite hemijskom penkalom, nema ono brisanje. I sad mi smo seli, pošto su bile grupe, išlo ovako cik-cak. Znači ima čovjek sedi, pa dve klupe prazne, pa ja i tako sve. I taj mali Buljević u ravku, sve ispred mene, dve klupe. I on meni kaže o meni, jao, brate, ovo ono. Morako, brate, nemoj, molim te, me ometaš, sve znam. Kaže o meni ovako, molim te, tata će me ubiti, mora da uđe na budžet. A ja, na primjer, sam imao u gimnaziji prosek 3,50. Ja sam 4 godine imao keca iz Vladina, bio totalna dijabola. Znači, to je totalna ludnica. Ja kad sam upisao fakultet, oni gledaju ovako, majke, imao sam iz Vladina 1,2, 1,2, tako. A bio sam predsjednik razreda, pa to nema Los Angeles. Pa da, imao sam, na primjer, prosek u drugoj godini 3,46. Znači, nije da sam imao 2 iz Vladina, prošlo bi 3,50. I sad nije ni bit. Ja u mom razredu, kakvi sam mentola imao u razredu, vi to ne možete da verite. Znači, iz mog razreda, iz gimnazije, od nas 35, svi završili fakultete, doktor, dijabole, one nosili torbe sa žmigacima, one, one, to, totalni kretenin, bio neki Sveta, Buljavi. Kakvi sam ja mentola imao u razredu? Pa vi to ne možete, kakvi, pa deo ovo je bez stilo, pa to vi niste videli u životu, to je mapet što je nula, majke ima. I sad, a sve Štreberi, brate. Znaš, ali sam ja bio lud ovako, ja bio kreten, znaš, i prvo kad se radi kontrolni u gimnaziji, prvo se radi meni. Samo da ispravim jednu anegdotu, to ne znam da sam pričao Đusu. Kad sam bili u gimnaziji, sad slušajte, od druge godine, ja lud kao tri konja. U prvoj godini mi izbacio iz škole, zato sam ruski naučio perfektno. Bila neka Crnogorka iz Bijelog polja, to je Anđelina Zemljakinja. I sad ona mene, sad meni Čale bio, znaš, on se, no, stranka, četnici i tako dalje, da se ne smaram oko toga. I ona je bila komunjara teško, moji se borili doma protiv komunizma. I ona meni, jao, Vuk, Vuk, a meni, oca su mi zvali Đorđ, kao, Đorđ, Đorđ. I ono kao, ti si moj zemljak, svecur, ja, super, kao, šta će da uzmem s ovom jezike, kao svi Crnogorci uvijek uzimaju ruski. Sad bio nemački, bio francuski. Meni kao, perfektno govori nemački, ma rekao, daj ruski. I ja si on, buć, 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 prva godina, majke, slušao, ja si on ušao u priču, ovo ona meni, du, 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 kec na polugodištu, kao, aj, ne veze, imao sam 3-4 komade od 300, imao sam triling, ona, nema veze, znaš. Kad mi, buć, drugo polugodište, sad ono, razumeš, i ona meni, sad ja vidim da ona dijabola, znaš, i ona me, pazi, imao sam kod njena, primjer, 3-2, 1-1 ili 2, tako. Znači imao sam prosjek 2-20, znači dvojka čista, ono kao. I ona mene pita, pazi ovo, i ja išao na časove, odgovorno zadnji čas, i ona mene pita sad čitanje, prevod, ovo, ono. I ona meni kaže, kako se kaže bubamara na ruskom? Rekao, molim? Znači što mi želja pita, sestri moje, majke imo, gde aplauz ovde, alo bre, šta je bre, majke mi. Pa da, 50, slušaj, kaže ona meni, kako se kaže bubamara? Rekao, molim? Kaže, kako se kaže, to ne znaš, kaže na popravni. Jo, rekao, molim, sada ne psujem, rekao, ne brati jeb, da ne kažem sad već šta, pošto sam voditelj, samo moram budem kulturan. I ja uzem torbu ovako i gađem je torbu. Ode ja lud kao konj. Majke, ode ja džukila, ja te da ubijem, teo sam kjera da obesi, majke. Čije je kjera? Ma on je imala neko kuće, pa me jurila u muriju, ba de, ne, šta je to? Mala dijabola, bre, nikad se nije udala. Ma ne, totalna žena, totalna, neka Cvijovićka. Cvijović, neki rođak koji je neki bio iz politnini bitu. I ja nju gađam, slušaj ovo, i gađam ja nju torbom, znaš. I ona pobinu u zbornicu, tu bili prva učionica, i ja krenuo lud ko konj, bre, ja u filmu bio ono, razumeš, Bindi Lindi.
I ja krenem da opalim mesecom u glavu, pa to ludnica. I bio taj profesor iz muzičkog, neki čemerski, tu me uhvatio, šou totalni, ja dobio nervni slom. I mi sutra dan, ajde da mi izbaci iz škole, znaš. Neki čemerski, taj mi predavao muzičko, ono kao Mozart, Beethoven, ma to je isto dijabola bila totalna. Imao sam... Čekaj, ajde da se vratimo sad na prijemni ispit. Sačekaj, ovo, ispazite zbog Božijeg, i sad ovo meni kaže, slušaj, samo da ispravo, za minut sam gotov. I sad nije bit. I sad oni da me izbače iz škole, luda, ja igrao basket super, znaš, meni su zvali Meka Ruka Đurića Vuka. Ja sam bio za sport, ali sam bio dijabola totalno. Ja sam išao samo na utakmice kao Jordan. Dobre, promenilo se dosta. Pa normalno, sad sam viđao sam napredao. Hepi me vratio u život, jedu, edukacija. I sad nije ni bitno, i mi tu dođemo i sad ja se prebacim u 11. Beogradsku gimnaziju da se ne smaram. Uglavnom, druge godine ja se vratim u gimnaziju. Kad su oni me vidi, to je bio kraj. I onda sam se kandidao za predsjednika razreda, ja sam sebe kandidujem za Vuka, niko ne smije glasa protiv mene. Ja ih maltretirao tamo, šou, totalni bio. Ja zapalim ovoj drugarici, ko može ludnica, ne priča. Blokirat će me svi na face. I uglavnom, sad mi imamo kontrolni, bio neki Benjamin, totalna dijabola, isto čovjek, ono dođe. Benjamin predao fiziku neki, totalni dindika, znaš kako je ovako hodam, on ludak total, kao Cvjetlomir ovako. I sad mi, slušaj, i oni meni kažu, kod me u razredu, sve, evo, za minut završam, sve štreberi, znači naučnici nose one naočare, one, malo luda kuća, brat. I oni meni kažu, ovih kao, pa predsjednik je odložio razred. Rekao, ja? Pa iako nemam pojma o to, meni isto znači da li ti kecao u ponedjeljak ili u sredu, mene boli ovo, razumije. Meni se ne žari nigde. I tako je bilo 7-8 kečeva itd. itd. Prijemni na poljoprivredni, hajde da se vratimo. E, to da mislim, i slušaj da ovo priču. Sad ja ono lud kao konj, šta će ono mental. I došao na fakultet, samo jer tačično kakav poljoprivredni, ja sam brojim krave, ovce, da ja tamo jurim po njivama, to ima sa haos tamo, tamo. Za dva pitanja. Da, i došao taj Spanđa neki, mali nosi teglice ovako, lud neki štreber, naučnik, neki hemičar ovako. I on meni kaže, molim te kao, moraš da mi pomogneš kao oko prijemnog. Jarko, slušaj, nema ništa, ne pitaš sve, ja mrtav ladan, nema ništa, ne pitaš sve sam naučio. Kao, molim te, tata će me ubiti, tatko, rekao, nemam, neko selo, da li je Dolovo? Mislim da je Dolovo, kao, ima to, kao, ko od noža nije bolovo, nek dođe u Dolovo, to sam naučio tamo, slušao. I sam izlažem, ja kad sam vidio pitanje, 30 pitanja, biologija, daj fotosinteza, mislim da to nije to bilo tako neko debilo. To je jedno pitanje koje sam znao i nešto šta je, ne znam nija, ne znam šta je parenhim. Dva pitanja sam znao. Kad sam ja vidio pitanje, keo, joj, to šta li, gde prolaze, mo, to je luda kuća, brate, onda imaš te latinske nazive, ja ništa ne znam. Ja od 30 pitanja, keo, znam dva pitanja. Prošao je sat i po vremena, a on sedi ispred mene. I on meni kao, matur ili znaš? Ja rekao, a ovako smo se dogodili, kao, ima pod A, B, C, D, E, kao ovo je pod A. Ja njemu kažem, sedmo. On govori ovako, ja kažem, on, iako ti kao na, ja rekao ovako. I dođe 29. pitanje, sad zaboravio sam nešto, neki kseno tipovi, neki, ne znaš kako birka menja, sad zaboravio sam već šta je bilo, na svetlosti kako menja ovaj boj. I ja kažem pod B, kaže on ne pod C, mu rekao pod B, ja lupo glupost, nemam pojma ništa, meni to sve isto, znaš da vam latinsko, nemam pojma ništa. Kaže on pod B, rekao pod C. I ovaj profesor, šta radite ovo ono? I ovim da je vrag odnoš šalio, ja potpišem pod C, čao. I sad mi za dve nelje položim u biologiju. I sad slušam, kevim majkima. Hemiju, izvinjam se, da bi ono biologiji. Ja hemiju ništa ne znam, išao na časove kod neke Borovinjčke tog mnog ortaka Keva. I sad jedan časove, ono sam naučio, znaš, da izjednačim hemijske reakcije i znam da uradim neke zadačiće i to je to. Znači, znao sam od 20 pitanja, možda 5 da uradim. Išao ga za hemiju, totalno kakva crna hemija, bre, sti lud. I da, bravo. I sad slušaj ovu priču. I mi došli, i sad ja dolazim. I taj mali čorav ide ovako. Sad da ne pisam, jau, jebu, dojdeš ko šta ti je. E sam ti rekao da je pod C. Rekao, šta po C? Majke mi. Ja rekao, šta po C? Pa ja sam ti rekao da je po C. Rekao, šta po C? Ja je zaboravio čovjeka, ja. I mi gledamo rang listu, sestra mi moja. Slušaj ovo, majke mi, ja od 30 bodova imam 29 bodova, majke mi moja. Pa za 30 bodova imam 29, znači jedan smo pogrešili od 29 po C. Pa jesi ti lud? I on meni ovako plače, jo, ja ne znam biologiju, šta da radim. Rekao, alo, dečko, pusti se, ja to sve znam. Pa u hemiju, slušaj ovo. Mi idemo na hemiju, bila neka Elena Nedanovski, ne da neka ovako, bila gica komada, 200 kila ima. I sad ono, ja bio onako, nisam ovako bio debel ko svinja, bio gospodin, ono skockan, sve košuljica, doteran, parfemčić, ono sve seljaci, razumeš. I ta iz nekog sela, iz Makedonije, iz neka vinograda, neke drže, nemam pojem. A hemičarka isto nauči se do jaja, onako, ima kosu ovako, prljavu kosu, neža, ono, idu u moljci i to. I sad mi idemo, i sad, ba, to je nemoguće, ba, to je taj life. I radio mi hemiju, sad znao sam, od 20 pitanja sam znao 5-6, ali isto imaš da zakružuješ ABC. I ona mi radila jedno 3-4 zadatka, a ovaj jadničak sedi tamo od mene. Mi je pogrešna grupa. On šesto. Da je slušao, meni kaže peto. Ja mu ovako B, ja nemam pojma. Kao sedmo, ja kao ovako, znaš. Jo, zaokružujem, izaši napolje, on me ljubi, kao hvala ti puno, brate moje. I dođem i na fakultet, sad ne znam koliko se, od 20 boda sam imao tu 16,5-17. I ja muđem na budžet, ja sam bio među 20, pazi, po bodovima škole sam bio 150. I kad smo završili prijemni,
da li sam bio, da li sad zlaži, 10, 12, među 20 uvijek sam bio, to je nemoguće bilo. Ja ušao na budžet, sve u fulu, kao dali mi dom, one menze, da, kakve menze, stilu, da ja idem doma u sve pacovi. I tako sam upisao fakultet. Buđe, odmah da saznamo jesi li bio istin ili ne. Pa to je taj lajk. Pitali smo Buđa, da li istina da si završio 3 fakulteta, on je rekao da to je istina. Ali to je bilo za 5. Vaš odgovor je... istina. Istina, tako je, ovo je jedina istina. Je. Ovo je jedina istina. Tri fakulteta imamo. Da, to je taj live. To je taj live. Irma, udaj se za mene. Gastude, tvoje mišljenje prvo. Nemoj ti od njega, ne. On je završio Sorbonu, samo da kažem. Samo na stranu, mene lik oduševljava od uvijek, brate. Za jednu priču. Spaho, tvoj komentar. Pametan dečko završio vidite i fakultete i sve. Jedino ja imam prijemni. Pa da, mislim jedini to je klasa. Ne znam šta da kažem o to. Izvoli. Potanje, postavljanje, gastu se. Oni su gore zanimljivi. Bojana, ja sam s tek utisak da su oni gore zanimljivi nego mi dole. Pa tako. Izvoli Lakiću. Ne podilazim ti, ali majke mi nisam imao priliku da te upoznam, sam došao nakon tvog izlaska i zaista fenomenalan si, majke mi, oduševio si. Doli, Amy. Sve pohvale, majke. Hitno da se vrati u parove pod hitno. Je, Lakić, zovite, zovi tvoje farove da me zaprate na Instagramu. Sve moje farove. Dobro, ajde da se pozabavimo sada drugim pitanjem. Drugo pitanje za Vuka glasi. Kako dobiš Pa mi ćemo završiti podcast. Ustanovili smo da je završio 3 fakulteta. A sada ćemo ustanoviti da li je na kocki izgubio velike pare. Pitali smo ga da li je istina da ste na kocki izgubili velike pare. Šta je Vuk rekao? Režija. Ma nemojte kao. Da. Stric pokojni je bio veliki kockar i držali smo kući kazino i odrastao sam sa kockarima i gostao sam čak u jednoj emisiji u Sarajevu pre jedno par godina gde su ljudi stvarno pomislili da sam kockar pošto nije gost došao i došao sam ja i eto tako ispalo da sam kockar, tako da mediji sada pričaju po meni da sam kockar, međutim mislim da je Mili ipak doktor za taj deo lajfa što se kaže. Da idemo u izolaciju. Vuče, ajde čujemo prvo tvoju priču. Pa nemojte, molim vas. Ja. Bojana, će me zapratiti na Instagramu. E, baš ako ispričaš, ako prođeš poligraf, zapratit ću te. Pa to je nemoguće, samo prvo pitanje je tačno. Pa nešto se tiče kocke, pošto opet sam rekao, pošto po novinama pišu da sam kriminalac, da sam kockar, da sam ne znam sve, niko nije napisao ni jednu lepu reč za mene, to je nemoguće. Tako da mi novinari jako vole, majke i moje. Koliko ćemo članaka kad si izašao? Pa 1.47, ali sve u crnoj kronici, kao da sam ugrao dve tegle u batajnici na pijaci i tako dalje. I nema veze, ali dobro, prihvatamo šalu, nešto se tiče kocke. Ne, ja, na primjer, bio sam u toj emisiji prema par godina, kod one Dajne Talk Show, da je ne reklamiram sada. I sada, ja od mojih kumova, pošto sam rekao da imam 26 kumova, inače stvarno strastveni kockar. Ovako kao Mili, ali totalna dijabola. Mladine, bubicu proveri. I sada ja sam došao u emisiju gdje treba neki dečko dođe sa Zvezdare, međutim nije se pojavio, uletim ja u emisiju. Sad ovo sve pravi kockar, ovaj bio u manastiru na lečenju, bio neki iz Bosne, isto dijabola, totalni dijabola. I ja sad zezam s njima i kaže meni ovaj sti kockar, rekao jesu, koji crni kockar, ali sam ja odrastao s kockarima. Mislim, meni je rođeni stric bio možda najveći kockar u Srbiji. I ja kažem, ja sam bežao od toga keva, ono kad sam išao na one flipere, na igrice, tako mi je Gajtanom prebila kad sam bio prvi, drugi razred, da je to bilo, majke mi odvalile me kao konja. Pa ja ukradim 100 maraka, ono ljudi daje za 2 marke, ono svi igrao one flipere, tu smo dolazili u Zemun, ovdje kod Pinkija, no to sve je bila klošari najveći u državi, ono. I tako mi je keva bila odvalila od batina, majke. Keva imala platu, ja mislim, 2-3 marke, ja uzeo stotku iz slame. I onda igrao one, ne znam, bile Mustafa i tako dalje. I onda sam ali Marijana kaže da ona ima informacije da si ti igrao i da si... Da, mala, blokirat ću te na Facebooku, vidi ona, da ona zna. U Grand Casino je pre 2 godine izgubio 8 ili 9.000 eura. To je laž. Znači, igrao je rulet. Tako da malo to su proverene informacije. Ja sam njemu to rekla još pre nego što je izašao. Marijana, ti si nam glavni insider tako. Iz ne, ja smijem da kazina. Pričam zato što... Da, ali ja nisam radila u tom kazinu. Ja imam prijatelje. Izgubila je 3. Ne, ne, to nije tačno. Ja imam prijatelje. A što sad je ostavio bačiš? Koliko je izgubio novce? Ja mislim oko 8.500 eura. To je za mene da je jedan dnevnic. Igra ovaj live rulet. A što ste ostavio bačiš 700 dinara? Tad sam ti bio dobar. Ne, kod mene nisi. Uživo rulet, bre. Uživo rulet, da. Uče? Ne, samo. Pa ne, igrao sam u Monte Carlo. Pre 5, mislim, ja vam kažem... Koliko si najviše novca izgubio na kocki? Pa ja. Pa jedno 200 dinara. Jesi li imao i veće gubitke od ovog koji je 8.500 eura?
Pa deo, po ovoj emisiji kad sam bio, oni su rekli po njihovim procenama da se izgubio negde pola miliona evra. Ne, nikad. Igrao sam u Monte Carlo, sam igrao, ne znam, ovaj blackjack bez veze, to sam uplatio 20-30 evra. Jedno sam u Jermeniji, pošto tamo je zabranjena kocka, kao na primjer u Makedoniji, u Grčkoj, ne može se kockati, pa idu ljudi u Makedoniji. Pa da, imate isto u Jermeniji, znači u Gruziji nema kocke, pa ima tamo pored aerodroma ima neki kao grad, kao Las Vegas i tako dalje. Ma ne, nikad nisam ja, ne sad ljudi misle za mesto, ja stvarno nikad nisam kockao u životu, tad sam odigrao dva puta, jesam odustao sa kockarima, sa ljudima. Ja sam se šalila da je bilo 16.000 evra, to se sećaš, ali za ovih 8.500 to sam sigurno, to znam, Nemoj, Marijana, molim te, sutra ću te napasti u emisiji. Nemoj. Evo, ako onda ćemo da utvrdimo je li istina ili laž, onda ćemo da se ozbiljnije pozabavimo ovom temom. Evo ga, najveći kockar u Evropi, Milimar Belje. I toga da li je Vuk izgubio dosta novca na kocki ili nije. Hajde da utvrdimo istinu, onda će on, pretpostavljam, i drugačije pričati sa nama. Kakav crni kockar? Režija, Vuk kaže da nije izgubio veliki novac. Vaš odgovor je... Laž. Laž! Vuk je rekao da nije izgubio veliki novac na kocki, a taj odgovor je laž. To je Anđela, moj najveći antifa. Pa šta je za njega 8.500 evra? On sad mesečno zarađuje 30, tako da nije veliki novac. Rekao da, a odgovor je laž. Znači. Aha, režija, da li je Vuk rekao da je izgubio ili da nije izgubio? On je rekao... Rekao si kocka nešto da, i oni su rekli da je laž. Ne. Znači... Šta si rekao na poligrafu? Ne, oni su me pitali da li sam se kockao, ja sam rekao da, oni su rekli da je laž. Znači da se nisam kockao. Znači da nije kockao. Ne, pitanje je glasilo da li ste se na kocki izgubili velike pare. A u kakav je meni pitanja postavljate, ovo je nemoguće, majke. On je rekao da. A šta velike pare, šta znači za neko? Ne, stvarno se nikad nisam kockao. Unio je inspektora. Sve, uništio sam poligraf, pukla je mašina. Kaže, pozga je nula za tebe, majke. On je sve prevario. Kaže, pozga je nula za tebe, krompir, majke. Ali odgovor je istinit. Ja ne znam kako se dovoljno spala da je laž. Znači... Jeste. Daj, bre, objasni, ne bi ti kao. Ja sam naš poligraf. Neka, bit ćeš ti na poligrafu, vidjeti. Marijana, ti si očevidac da je on izgubio 8.500 eura. To što su pričali da je veće pare. Ajna, istina, ružno je ako radiš u kazinu ili baviš se tim... Ne, pa ja nisam radila u kafandu. Ili, na primjer, ja koja radim u kafanda, dođem da pričam ko je bio s kojom ljubavnicom, koliki cep ostavio... Pa što da ne pričaš? Znači, to je... Ili da radim u hotel na recepciji, da pričam ko je iznajmio, koju sobi, kad je dolazio. Kad sam mi ostavio, bakšiš. Dosta. Radila ti u tom kazinu ili ne, ružno je što su pričam. Što nije profesionalno... Tako je, bravo. Odmah, tako ćeš sutra da ih pljuješ ljude. Ovo je za nominaciju. Marijana, naći ćemo ti drugi posao. Nemoj se kirati. Sve smo se dogovorili. Oći ja kao Vuk. Ba to je realno. Rekao je da sam ja izgubio. Ja ću biti najbolji šuga na Happy. Izvoli, Mili. Ti si najpoznatiji srpski reality kockar. Pa, moglo bi se reći, ja gruvam ceo život, sam na jakoj sceni u Bundesligi, kako bi se reklo. Ali ja bi čuo, verovatno, da meni bi bilo poznato i... Znao bi Mili, evo te, za mene da sam kockao. Tako da, meni je to bilo sve smešno kad su pričali. Možda je potrošio velike pare, ali da je prokocko, ne. Josipa, da čujemo tvoje mišljenje. Josipa, smuji se sam. Često u kazinu, jesi li bila u kazinu, da li kockaš ili ne? Ne. Ne. Nikad. Nikad. Naravno. Šta? Jel li išla u kazinu nekad? Pa bila sam jedno, gledala to, ali to mene ne zanima. Mislim da je to... Ne, mislim da je to... Bojena, dosta. Ja mislim iskreno, ja sam protiv kocke, mislim da je to bacanje novaca. Ja ću te oženiti, tako je malo. Dobro, Spaho, tvoji komentari. Pre nego što pređemo na treće pitanje. Pa evo, sad je dvosmisleno pitanje, u stvari rekao je da. Da se potrošio pored, da. Verujem da je on imao para, ima još uvek i kako je objasnio da je učestvovao kod njegovi rođaka koji su držali fikstu, u stvari u stanu u kome se kockali kao neka pišla gde se zarađivalo određeni deo i da je on tu učestvovao i bio, a da je rekao isto da nije kocko, što mu ja verujem da nije kocko. Je li dečko koji završi 5 fakulteta, ne verujem da je kocka? 3 fakulteta, ne verujem da je kockar. Bojana, treba svako da se kocka. Ozbilj ti kažem. Tako. Kocka je bačan. Bolje se kockaju nego što druga da rade. Izgubiš sve i boli te uvu. Pa si sam. Ovako kad si stekaj i kad ne kockaš, isto si sam. Bolje kockaš. Ja sam jedan fakultet završio, pa eto ne kockam se. Ne razumem kako je ovaj zima koliko... Volo mi je bude kao gastos. Nismo čuli tvoje komentare.
Ajde, kumi u depresiji kad me vidio. Ajde, što si u depresiji? Imao sam bolovanje, sad sam na odmoru, pa malo se odmara. Kakvom odmoru, ko tebi daje odmah? Ti sam sebi daješ odmah bolovanje i odmah. Ovo je moj reality, ovo je moja igra. Nego, danas me podigla ona iz Nikšića. Ona, Aleksandra, morao sam da joj nabijem onaj fišek u dupe. Kakav fišek sad? A, neki fišek. Ajde, pali iz paljba. Ma, došla ovdje. Čekaj, ne razumemo kakvi fišek ti dobro. Došla, vidi. Hoću pozdraviti moje prijatelje iz Nikšića i Crne Gore. Nego, dođe ovdje neka tu, sedi gore metla i priča nešto za mene. Pusti mi, ispričaj se, iščisti se metlo gluposti. I onda sam lepo sačekao i rekao je lepo, veliki pozdrav, gospođice, gospođo Aleksandra, samo da vam kažem sve što ste rekli za mene, savijete ovako jedan fišek koštar, pa u dupe sebi jako, znaš, a vozi tamo, odakle si došla pa se vrati. A i čime si došla? Pa tamo, čime je došla, nek se vrati time. A gde ide, kod si dore? Čekaj, Aleksandre! Kako se tebi dopada Vuk kao voditelj? Dobar mi, dobar. Ja Vuka vodim. Jesi li očekivao da će on ovako ovdje ljudi govoriti na poligrafu? Niko ovdje nije skapirao, osim Đuse, možda još pojedinih osoba Vesne, jej mi Vukovu i moju igru. Vuk i ja, uopšte nismo u sukobu. Vuk, ja, mislim, što se tiče mene, ja Vuka volim i poštojem. I Vuk je meni zanimljiv. Tako da, što se tiče kocke, ne znam. A ako hoćeš pitanje o kocki, imaš mog Nikolu, pa neka dođe, neka sedne ovdje. Čekaj, ponovo da potkačiš i od crnih zvane. Evo vidite, čovjek koji plati svoju porodicu. Koliko je on kontradiktor? Kako već kod voditeljstva, jedina stvar koju niko ne bi trebao da uzme Vuku dok vodi program je da mu uzme Vuka. Ako vi sad njega iskorigujete da bude voditelj kao što je Jelena, Jovana i ostalo, onda neće da bude to, zato što to je baš zanimljivo nama govor. Mi smo to uradili, ali nema svrhe u Vuku. On sprda i voditeljku, sprda i goste, sprda i nas. Ako mu to uzmete, onda dobili ste klasičnog voditelja. Tako da ne bi trebali da ga meni. Vuk minimaks, to je realno. Ja vam kažem. Vuk minimaks. Imati svoje emisiju kao što je nekad imao minimaks. Spaho. Hvala ti, Spaho. Nemoj mu sad davati na značaj. Vodit ću te na ručak, hvala. Kaki ti? Tebe su poređivali s Burgas. Ja da kažem Sneža Kušadasi. Skriveni dobrače. Tako je, skrivena legenda. Dosta. Drago mi je da je Kaštos video šta znači tuhovit čovek. Tako je. Tako je. On je mislio da je on bio u tabubi. Pa ti nisi jela dukove, tebi su dukove ulazili na drugu stranu, vidim ja. Ne. Evo, odrasto se časi video sve. Čim otvorim parking, još bolje ću da kapiram stvari. Skriveni ti kaže da Gaštos nije ovaj komičan. Voliš li me, Skriveni? On komičan, a on je neupotrebljiv. On je za Ivu Andrića rekao je kuhač. Šta je rekao? Da je kuhač, kuhač, kuhač Ivu Andrić. Iz Guče. Kad je to rekao? Kovač. Kovač? On je bio inženjer, ajde se blamiramo ovdje. Iz Guče. Ivo Andrić je bio inženjer. Da, inženjer, a nekom je šabno. I dan danas ne možeš da sediš u njegove sprave, tako da ono. A slušaju te na internetu kako si ugaran i vaspitan. Koga ti da vaspitaš? Skriveni. Pa ti si ne vaspitan. Molim, nismo te čuli lepo. Ali bitno je da ga Zorica voli. To je realno. To je najbitnije. Idemo dalje s pitanjima za Vuka. Vuče, je li ovo prvi put da si ti bio na poligrafu? Pa ne, bio sam više puta na poligrafu. U svojoj karijeri. Dobro, ali na televiziji prvi put, je li tako? Pa na televiziji sad prvi put. Izbjegao sam vešto, međutim sad su me sačekali gore, tako da produkcija hoće da mi uništi karijeru. Kad si bio na poligrafu pre nas? Pa bio sam nekoliko puta, jedan sam bio... Predstavite odmah pričati svi. Porao sam puškice kao. Samo onda kao, aha, bio sam 12. septembra, pa ne, bio sam par puta na poligrafu. Pa ne znam, bio sam očevidac, da kažemo nekih, da ne kažem sad ovaj. A gdje nam pričam o tome, ali daći ti mi otkaz. Ne, jedno sam bio 2012. godine, nekom čovjeku su dili kuću u vazduh. Kako dili kuću u vazduh? Bacili bombu na kuću? Pa bacili su mu neku bombonicu, da. I sad... Dobro, čujte, sad ćete u izolacije, krećemo sa izolacijama grupnim. A ne, zato kad sam bio predsjednik... Ne može sad. Ne, to je bilo 2012. godine. Baš sam tražio ja sam da idem na poligraf i tad sam na neki način razočarao. Ima to, bilo je na RTS-u u dnevniku 8 sati. Što si tražio da ideš na poligraf? Pa ne, zato što ja sam tada bio u Rusiji, mjesec i po dana bio sam u Ukrajini, ne znam gdje sam bio u Belorusiji. Vratio sam se u Srbiju i dobio sam poziv da se javim policiji. Pre toga, dok sam bio predsjednik u Novoj Pazovi, ne znam, evo sad vam isto jedna smješna priča. Sad, bila je neka manifestacija u Vojvodini, neke, ono, kuvaju one čorbe, ribe i tako dalje.
I sad ja, slušajte, ovo je najčasteno. I sad tu njih 5000 ljudi, te kuo čorbe, oni brčići svih, neke ribe, ovo, ko to zanima, ja ne znam što pored da upali. I sad ja kao predsjednik Nove Pazove, treba da zatvorim manifestaciju. Tu novinari svi, i sad ne znam li peo Van Gogh, neke grupa je bila kao predgrupa i neka poznata grupa. I ja dolazim, sad ime je zovu, znaš. I sad bio neki pandur iz Intervente, neki celjak, ne znam, nije neka džukila, nije ni bitno. I oni se sad deru, vrište, oni ime je zovu. Ja došao gore i on se dere kao, neka frka je bila, neko je sad zezao nekog za čorbu, valjda treba da pobedi neki čupavi, pa je neki pobedio, ne znam, iz Kikinde, ovaj bio iz Sombora. To ludnica, to totalni ludaci se. Ma gde, znaš šta je, 5000 ljudi kuva čorbu ceo dan. Dobre, kako je frka nastala? I sad oni su mislili, ja nemam pojma oko čorbe, kakve crne čorbe, razumeš? I oni su mislili, ja kao predsednik Nove Pazove, kao ja sam to namestio nešto, znaš. I ja se popeo gore na binu, oni kao, su jebaćemo ti mamu lopov, ja ne znam o čemu se radi. Kakve crne čorbe, ribice, one kupike, idi bre. I dođe čovjek, počne se dere. Jel, šta se dereš ti? Slušajte ovo. Ja mu kažem, ja uzem mikrofon ovako, ja mu kažem, sine, šta si ti dereš ovdje? I on se popne gore i ja ga odmah opalim po pički, razumiješ šta da radim. I tu frka, i sad to su ovi džukile, ovi, oni, onim jaknama maskiranim, onim, kao što imam s onom majicu. Pa to ne možeš da veriš. I krenuo i me da rokaju. I Čale pokoj bio živ. I ja tu jednog opalim, drugog, kad su krenuli na mene, ja ono padem preko onih, mikrofon bio i ono, ne znam, ono, šta skapio. Čekaj, ko ti tu kao interventna? Ma ne, nego ti što čuvaju čorbe, be. I slušaj, ovo ti čorbari, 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 čorbi. A ne, ja nema nigde. Čorba. Čekaj, ljudi koji su takmičeni u kuvanju čorbe, ste prebili. Pa te ti je bole, ba to, ba gde su me prebili, slušaj, čorbari, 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 čorba. Pa ja sam najveći player, slušaj, i taj debeli, došao koliki glavu, ja za njega pingim, ko ja i Milim. Ja njega opalim prvog, znaš, i dođe tad njih petoro braća, ima šest, sedam, ne znam, ja jednog drugog. I rokanje počelo. I ja kako se pegam s njima, meni se noge zamotaju od mikrofona i od ono, kako zoveš što se svira, ti džu, znaš. Bubanj, je to, ja padem glavom, udarim od ovo. I njih dvojica krenu flašom, to dijabole pijone, sve kreteni, odzoveš. I ja uvjetim njih dvojicu, neko ispustim ovako, nije mi niko udario glavu. I Čale mi pokoj, bio živ tu, on bio jako fizički, tu ih izroko i dođe Murija i sami živ, ono, spasi. I odem mi u Muriju, onda ja, onda lud. I sad nije bitno. I ja dobijem taj poziv za Muriju. I ja sam bio preko, ne, tad sam bio, valjda, dva mjeseca sam bio preko. I ja rekao, dobio sam 100% poziv za to, a taj lik radi u Muriji, znaš. I sad rekao, namontirat će me tu, ali boli me ovo, znaš, ja ni kriv ni dužan, jer kad su nas bili uhapsili, ne znam, on je naduvao nešto, sad 2,5, ja se ne razumijem, nije ni bitno to, znači bio je pijan i onda ga verovatno oni spasili. I ja došao kući, dobijem ja čestitku, znaš, malo dobijem te plave čestitke. I ja dobijem, kaže meni Keva, kao dobio si čestitku. Kad vidim plavu, to je to. Ba to je to. I sad ja idem se ja u Muriju, znaš. Ja otišao u sup, kad sam ja došao, kao da je došao, bre, pa ti si lud, kao John Gotti da je došao. To frka inspektor, luda kuća je. A i ne znam o čemu se radi. I oni mene hapse, buć, i idemo, nisam išao u 29. novembra, nego sam išao tamo kreza za Miloša. I ja došao, mislim, čuo sam ja dok sam bio preko šta se desilo. Nisam u životu, ja čistko su... A šta se desilo dok si ti bio preko? Ne, taj neki lik. Dosta. Pošto je bila promjena vlasti, ja sam bio u Pazovi predsjednik, pošto imao veliki dosta budžet i oni su meni tebe da smene. Ja sam bio grupa građana uvek, ja uvek se kandidujem, pošto ja ne trpim autoritet. Grupa građana Vuk Đurić, ne znam kako sam se zvao tad, za opštinu Nova Pazova nije ni bitno. I oni su htjeli meni tu da smene, napravimo neki dogovor kao neki kompromis, međutim, ja sam čovjek koji uvek idem glavom kroz zid. Ja to kad se nešto zainatim, nema, da me ubiju, nema veze. I htjeli su u suštini da me namesti, u stvari bilo je da kažemo neka druga ekipa se zakačila s ovom koja je bila prethodna vlast, bilo je mnogo interesa, mnogo para je bilo u pitanju. Mislim, živa sreća, hvala Boga, nikad jedan ručak nisam potpisao na potpis. Čekaj, što si ti uhapšen, Vuče? I slušaj sad ovo. Pa zbog čorbi, šalim se. I sad neki lik, dok sam ja bio preko, taj jedan moj komšija, Goran Vranješ, njemu su izlupali ceo lokal. To je vidio, pazite, imaju kamere sve. A ovaj drugi komšija, taj neki Grković, mislim, eto, nije ni bitno, mi smo još neki kumovi i tako dalje, njemu su bacili neku bombu u lokal. Sad ne znam čemu se radi. Ispazi, kamera sve snimila. I ja sad dolazim. I oni mene vode, brate. Bio je tamo neki Jubanovcem, neki Jakob. Čekaj, Bože. Ti si bio sumničen da si bacio bombu tako u lokal? Tako je, pa jedin čovjek od sumničeni. Kaput i tudi kaput. Bombaš, da. A ne, oni su mene tako povezivali. To pričao sam to tebi isto. Zato što sam i sad ću vam to pričati dalje kada budemo razvijali temu. Pošto sam ja čovjek iz dva sveta. I sad ja čovjek ni kriv ni dužan. I odem ja u 29. Kad sam, ne idem u 29. kod išu kreza Miloša. Kad sam ja došao tamo, mama, Mija, ja pao nesu stopno, ako majke. Ono za teška ubistva, ono neki Jakopček ubio dvoje djece, drugi Jorku. Gde sam ja došao, šta je, ja se krstim ovako, oni me i sad imamo poligraf. I oni meni sad pitaju kao imate probni test, nije kao ovdje, znači imaš probnjak. I sad meni mozak, ja, znaš, ja mogu da isfogram koga hoćeš, kakav poligraf. I oni meni kako, meni se otac zvao Milimir. Kaže, kako se zove, kažem Budimir. Oni kao tačno. Rekao, alo, Čale mi se drugačije zove. Kakav crni poligraf. Kaže, aj mali, sedi na stolicu. Kad sam ja seo, i tako neka pitanja bez veze, kao pitali su me samo kao znaš ko je to radio, ja sam rekao ne znam i to je to. I onih par pitanja su i poslije ništa i ništa, oni mene kao kući, kao Vuč kući, hapšenje, kao Dušan Spasić, 30 ljudi kući. Vi to ne možete vjeriti, sam me i baba pokojna, to je bilo 2012. godine. Čekaj, baba je bila živa u tom trenutku. To je Cvija bila legenda. Baba je umrla 2015. godine. Baba je bila 96 godina živa. A njen deda poginuo 102. godine. Zamislite vi to kakva je to porodica. Baba nije imala ni jednu sedu. Čekaj, deda poginuo u 102. Da, udario ga konj.
Pa ovo je Branislav Buhalo. Ako znate... Šta kažeš? To. Gdje udari u kojoj majke? Baba mi iz Kalovika. A? Pa gdje, znaš šta je moja baba bila za Snežu? Bolje riba od 90 godina nego ona saca. To je prvi put kada si išao na poligraf. Prvi put. Da. Pa bio sam kačen, da. Pa ne, bio sam nekada. Ti si bio osumnjičen da si bacio bombu na... Da, i sad to sam i krivi dužni. Dobio sam to. Lokal od svog prijatelja. Da, to su me namestili. A što bi ti bacio bombu na lokal? Zato što su to mentoli, jer su oni morali da sakriju istragu. Taj čovjek koji to sad neću spominjem, te ljude, su sto ljudi iz vrha, ne mislim na ove, nego na neke druge, to je tako organizovano bilo. Da ja, verujte vi meni, i sad vidite ovo, i ja dođem, to 30 ljudi kući, me i Čale, na Nepičan tu, tražili oružje, kao, ja došao kao, gde oružje, gde drugo? Pa su bili inspektori iz Valjeva, iz Apatina, iz Beograda, cijela Srbija, to je hapšenje. Pa bili smo mi 15 sati i ništa nisu naši, hvala Bogu, i od oni. I ja odem sutra dan na posao, ja kažem moji sekretarici, uđi mi u mail, i onda su mi ušli u šifru, tad sam bio na političkim naukama, ušli u mail. I posle nekim profesorkama, nešto, Dudu, ne znam nija, i sad zove me neki taj Vlada Eisenhower, on bio tad asistent na političkim naukama, kaže, brate, kao dođe da ti ispišemo s fakulteta. I ako šta je bilo? I ja odem na fakultet, ne, stvarno nije zezanje, ja odem tamo, oni blokirali mi, ušli mi sve šifre, to je znači ozbiljan, da kažemo, ne mislim, kriminalna organizacija, znači mozak, znači namestila me država, mislim, ti ljudi koji su bili u sistemu. Ja odšao na fakultet, ja ne krivim dužan. A pa ja se izvedao s tim likom, to je neka bakica što mi je predavala, regionalne studije Azije, nikad se nije udala, 60 godina, totalna dijabola, samo s Kinezima se druži s Japancima. Posle ja završio regionalne studije Azije. Čekaj, kako ti nevin uvek upadeš u problem, to mi nije jasno. Ali dokazao sam da sam nevin. I sad slušao, i tu me kao puste, tad su mi bili priveli ovo, ono, i ušli mi u mail. Opet te priveli? Pa ne, posle sam ja išao, posle njih hteo da tužim, ko će se tuži, ja ceo život imam po sudovima, me je glava boli, kakve sudije, bre, to ono, ko će se tuži više? Ko sad požgaš što tuži blade? Pa gde to ima, ti si dečko totalan dijabol. Budala, bre. Pa ti si... Ja sam mu rekao budala. Pa da, pa kaži, to nek ti da, brate, 30 evra mu daj, koga je? Aj, 30, od 50 evra ti da, ti ponese kod Ivana. 35 evra je dovolj. Dobro, u čemu se vraćamo na ovu priču? I sad slušaj, i oni meni uđu mail, i sad treba izvesti fakultet. I kaže ta profesorka meni... Šta si ti na mailu imao? Ne, oni su meni, ceo mail, ja, kaže moje toj ovaj sekretarici, u turističkoj organizaciji, rekao, sina, otvori mail. I on otvori sve na grčkom. Kakav crni grčki, međutim, nekom je hakovo mail i sad slali su, na primjer, sad ko to zanima mail? Sad mi ljudi koji su, znaš, ovi ljudi, pogotovo intelektualci, to sve dijabole, oni po celom udaraju u mail, kompjuter, to sad kažeš mu čao, ne kažeš mu dobar dan. Kažeš dobar dan, odmah to totalne dijabole sve. Ma kakvi to sve naučnici? Vi ne znate kakvi su ljudi naučnici? To su totalni ludaci. Majke mi moje. Ne voliš naučnike? Ma to su dijabole sve. Pa sad na biologiji, kakvi su tamo mentoli? Pa ja to nisam vidio u životu. To, pa Sneža Kušadasi za njih doktor. Majke, je pre živo sa Snežom nego s tim ludacima. I tu oni meni. Ma to je nemoguće. Ne, ali ne, ja kažem, ne, pazi, čovjek treba spoji. Pa pazi, šta naučite na ulici, to je život, znaš. Fakultet ništa ne znači. Ja kažem, obrazovanje je obraz, treba budete čovjek sad. Ja uvijek je neznanje, ja kažem veće od znanja. Čovjek uvijek više ne zna nego što zna. Ja nešto znam, ti nešto znaš, Mili nešto zna i tako dalje. Ali opet ja kažem generalno... Čekaj, Vuče, šta se zbiva dalje? Ajde se vratimo na ulicu. I sad ja došli. Dosta ostali. I odim ja na fakultet. I ta bakica, hoće mi izbaciti s fakulteta. Ja kažem, malo bakice, si ti normal. I oni počeli bezobrazno, du. I onda ja kad se iznerviram, ja se retko kad iznerviram. I ja kažem, okej, hoće tako bakice. Sad su pozdravili, oni nešto kao, da su mi nešto u vezi, pazi, ja znam ti šta... Ti bakica u vezi. Ma da, ali kad su kod meni bili kuće, ja imam 35 kartice, imam svakoj državi, znaš, ja kupujem kartice. To mi uzelim 20 telefona, ma to vi ne možete verati. I sada, pošto je jednostavno preko, znaš, ja sad ne mogu sad idem u Keniju, sad tamo pičam s Kevom, mame, zove svaki minut, ono minut mi 5000 dinara. Da to pa te može Mišković da izdrži. Pa nisam ja, i šta se dešava? I tu bakica kao da mi izvaci s fakulteta. I taj mali počeo taj prcopeva za se dere, ako slučajno ti kaže nešto. Loči tako. I ona kao ludnica, krivična prijava. Rekao, okej. Okay. Ja sad zovem RT, zvao sve medije, pošto sam s novinarima svima bio dobar. I ja buću odmah u 8 sati. Ja kažem, slušaj, ovako, okej, okay, možeš ti me da napadneš. Ja ću svaki dan te rokom po novinama. I onda sam ja stvarno u Blicu, u Novosti. Svaki dan sam bio po novinama. 10 dana, to je bila frka totalna. Ali šta ti vredi kad su ove mene toliko istraumirali. I sad mi je teško kad pričam o tome. Da sam jedno 3 mjeseca, kad ja nisam mogao, pazite, ja sam u svakim kombinacijama. Ja nisam mogao da sklopim mozaik, 3 mjeseca sam ja gledao ovako u plafon. Ko me namestio, nisam mogao nikog, pazi, bio je snimak od nekog čoveka. Naravno, oni su mene samo istimali da bi sakrili istragu. To su oni se verovatno, to su mnogo veliki interesi bili i oni su se verovatno tu dogovorili, napravili kombinacija. Ti Vuče... Ti na kraju izbačen s fakulteta ili ne? Ne, ona je, onda smo napravili takav kompromis, pošto mi kod nje ostalo 2 ispita, ne znam, imam sam neke razvojne resurse i kinu, eto, baš to da mi ispričam, pošto imam fotografsko pamćenje, pošto ja nikad nisam učio, ja učim preko bojice. Znači, kupim sve ove bojice, ove ne voštane, nego ove obične žute, plave, ja preko bojice učim. I sad, na primjer, imao sam da pišemo to u Aziji, pošto ima 50 nešto država sad, parametri lupa za Tadžikistan, Uzbekistan i tako dalje. I šta je njima, eto, tu su mogli sam izbaciti fakultet. I sad imate dobiti, na primjer, sve države napišete, bruto društveni proizvod, ne znam, stopa rasta, inflacija, demografsko opadanje. Ja sam napisao, na primjer, za sve države stanovništvo, sve u decimalu. I meni nisam mogli da vidim papir, kaže, ovo si prepisao. Kaže, aj mali, aj opet. I 5 profesora stoji ovako. Ne znam li bio Miroljub Jeftić, on dolazi kod Marića emisija, on mi je bio posle mentor. I gledaj ovako, nego ja to na foru, na fotografsko pamćenje sam naš. Onako bio sam tada još uvijek toliko pametan, dok se nisam malo proglupio, što se kaže, dok nisam upoznao Snežu Kušadasi. To je taj life. I šta se dešava? I tu, tako se to završi. I onda se ja teo da tužim te ljude.
Ja sam inače dosta religiozan, to sam i pričao i bio sam malte neiskušenik, trebao sam se zamonašim. Moj život je... Kao da, da, da. Kad si htio da se zamonašiš? A to je bilo, sad ću vam reći, koja je to godina, 2010. ili 11. To je tad bilo kad sam išao, tad su me namestili, baš kad su bili žuti na vlasti, dali su mi otkaz na Svetog Vasilija, oslušku slavom i milost, pošto sam ja čovjek. Ne, meni se sve dešalo, na primjer... Da, da, da. Mislim, ja dosta sam ovako religiozan, na primjer, moj najbolji drugi general musliman Sirijac, to sam Dalili sam pričao i tako da je završio religiju, ja sam dosta duhovan i sve religije poštene, da me ljudi pogrešno ne razumeju, Tišina, mali, tebe ništa nisam pitao, seljačine. I ja kažem, svaki čovjek, to je moje neko viđenje. Svako ko se rodi ili kao hrišćan ili pravoslavac ili musliman, nikad ne treba da menja svoju veru. To ja uvijek kažem. Ako si ti musliman, umri kao musliman. To je Božija promisao, ja to tako gledam. Dobre, smiriti, sada čujemo Vuka. I kad ja udarim nekoga, ja kriv. Dobro, izolaciju jedan i drugi, pošto ne mogu sad raspravljam krive drine. Hajde, dosta. I to ti je Brona islušao. I sad mi se tu isto tako neko se zakačimo. Sedi, Emi, dok se ne vrate svi. Ja kažem, sujeta je moj omiljeni greh. Sedi, dok se ne vrate svi. Gastus, izolacija tri dana. Evo ga Gastus, evo ga, tu je. Tu je Tjeglomir, Tjeglomira. Gastus iz Paku, jedan i drugi odmah. Gledao si me popreko. Šta da vam radi? Jesi, gledao si me popreko, alo, gledaš voditelja popreko. Tjeglomire, tri sata, nemojte više. Tri sata mu je dovoljno. Produkcija vas šalje, gotovo. Gotovo, čao, pa pa. Spako, pazi šta pričaš. Ma šta vi pričate, jer on je rekao da sam... Krenite, remetite emisiju jedan i drugi. To nema veze da li si pravoslavac, musliman ili šta drugo. Kreni odmah. Ili budista. Povedi računa o tome šta pričaš da ne bi dobio odmah oduzimanje honorara. Kreni. Uvek. Dobro, dosta. Režija, pomenite Spaku da ne bi dobio odmah finansijsku kaznu. A to je taj laj. Sej, Teodora. Ne možeš da izađeš. Vuče! Napravio sam totalni šov, bolje idem kući, da nastavimo poligraf sutra. I šta se deša? I dali su mi otkaz, to je bilo 12. maja, sad slagiću, ja mislim da je bilo 2010. godine. Nebito, ja sam prvo počeo radim, bio sam, da kaže, taj direktor nekih javnih radova za Srem i onda sam se zaposlio tamo u turističkoj organizaciji. Nikad nisam bio direktor, uvijek sam bio zamjenik direktora, da me ne bi nameštali i tako dalje. To je taj life. Pa nisam to... Da, da, malo mi uvijek falilo. To se kaže, moj jedan rođak, kaže, ja sam uvijek bio direktor ili prvi do direktora. I šta se dešava, i oni meni daju otkaz. I od totalno noć namestili me kao frajera, nema veze. I onda par dana i tako se, eto, Bog to namesti i neki moji prijatelji, pošto on bio donator Hilandara, on mi napravi tu vizu, pošto treba dijamantiri, inače Sveta Gora, da kažemo kao Vatikan, posebna država, ne može da uđete tamo i čeka se viza i on mi čovjek završi. I to je isto scena ludnice. Taj moj drug neki što drži agenciju, on išli na Stavras. Autobus, ja sam sa bakicama, ono, penzioneri, prva tura ide u maju. Ono, bakice, gerijatrija, 80 godina, svi jedu paštete, stilu, ja s njima. Ja totalna dijabola, ono, ja totalno, pa da, ono, nosi paradajze, jedu kokošku, sekuje glavu autobusu, ma to ludica totalno. Prže tamo ćevape autobus. I dođemo mi tamo, i sad dođemo mi u Stavros. I sad ja treba da se snađem, treba da dođem do Uranopolis. I onda stopirao, ma luda kuća, da vam sad ne piše to. Uglavnom, i odim ja na Hilandar. I odem u neko mesto Jerisovsko, neke bakice, platim njoj, ne znam, spavanje, 20 eura i upoznam neke ljude iz Čačka. Sad zaboravio se neki poštar bio. I njima se, oni zakasnili na brod. I oni me tu zgotili kao idemo sutra dan. I ja, Bogu hvala, eto, mi došli tamo, to ne znam, sam vam pričao, nije ni bitno, i dođem ja na Hilandar. I vi tamo možda ćete jedan, dva dana platformi, jer sam ja tamo živeo. I prvi dan, drugi dan, kaže, taj iguman nije bio tu, taj Metodije, kažu, kao poslušanje. Kao, pazite, ima 1000 ljudi, 1000 gostiju ima. Pa kaže, ko će da ide? Posle mi pričaju, kaže, pa iće naš Vuk. Ja došao prvi dan. Imao sam tamo frko, pazite, ja sam imao čovjek, mislim, to je sramota da pričam, ali to vi ne možete veriti šta se meni izdešava. I ja dobijem poslušanje, ne znam, to sam, mislim, da sam Đusu pričao to. Dobio sam poslušanje da idem u jedan drugi manastir, taj najveći ruski, Pantelejmon se zove, sa jednim bugarskim igumanom. I sad s njim mi idemo brodići jedan sat vremena od Jovanice, i smo tamo da zalivadimo neke kajiševe i vraćamo se mi nazad. I on se sad vraća za Uranopolis, ja se vraćam u Hilandar. Meni to bio drugi dan. I sad vidi, to je scena stvarno ono za film. I sad ima neko vizantijsko pojanje, ne znam ljudi koliko se razumete u to, nekad dva monaha pevao, ja sam naježio. I on sad priča sa mnom, on priča na bugarskom, mi se razumemo. I on meni kaže, nemoj da se zamonašiš. Rekao, alo čovječe, ja idem sutra kući, ja sam ovdje drugi dan, čao, pa pa, kako, znaš, ja znam, možda ostaneš dva dana i čao. I on mi sad kaže, molim te, kaže, nemoj se zamonašiš. Ma rekao, neću da se zamonašiš, nisam došao da se zamonašiš. I sad zamislite, to je scena da se naređete, ne znam, priča sam to možda Sneži ili Đusu, nije ni bitno. I ja izlazim u Jovanici, čovjek se sagne, pazite, iguman koji je bio u dva manastira. I poljubi mi ruku, ja sam zaledio ovako. Znači, to je, znate vi šta to znači, da iguman poljubi ruku, to ja sam zaledio ovako, ja kretem, to je mental ovako, da ja kretem, da znaš. I vratim se ja gore u manastir, Buć prođe prva sedma nedelja, bio onaj Ivan Ljubo, on je neki isto reality bio igrač, njega sam vidio. Da, njega sam vidio tamo, i sad vidite ovako, ja već pustio bradicu, ja ovako čosav, pustio bradicu, crna košuljica.
Prođe prva nedelja, druga, treća i onda mi daju karticu, tamo nema dometa, nema telefona, nema ništa. I dobio sam poslušanje, kao šta će Zdravić, pa rekao u kuhinji, tamo sam jeo po ceo dan. Uglavnom, eto, bio sam, na primjer, napravio sam prekršaj, tamo ne smije se kupati, išao sam na plažu, pa mi isto neki lik, dobite na neki način neka iskušenja, ne znam kako da vam objasnim. Neki čovjek mi napuši čista mira. Bio neki čovjek, mi ga zezali se mi tamo, zamislite vi sad mi u manastiru, svi ljudi ozbiljni. Ja zvao nekog lika, on došao kao iskušenik, ja ga zvao Beli monah. Neki šapca, neke totalna dijabola, ima kosu ovako kao He-Man. Ma znate i kakve to ludnice. I sad neki lik bio, ja kažem... Ma da, evo ga, evo ga, evo ko je, evo. I sad bio neki lik, neki iz Aranđelaca, neki rade. I ja kažem, ovo je unuk od Vuka Karadžića. I on kaže čovjek da mi pegla u sobi, ulazi neki čovjek ovako uveče. Ovako se krzi, brate, kaže, ja dolazim ovdje 20 godina, u životu nisam vidio. I uglavnom... Jesam, majke. Ne, i sad sam bio tamo, i sad bio ovako. Dobro, idemo dalje. Sljedeće pitanje, vratimo se na ovu priču, ako nam ostane vremena, jako interesantno, ali imamo 13 pitanja, pa moramo da iskoristimo ta pitanja koja je produkcija pripremila za Vuka. Ja ću kao Marko, njegov poligraf bude 7 dana. 3 dana će to. To je rad. Pitanje za Vuka glasi. E sad, malo estradnih sportskih pitanja. Nemojte, to sam rekao, alo be. Da li istina da ste bili u emotivnoj vezi sa poznatom košarkašicom? Jao, Milicom Dabović. Da li Milicom Dabović? Da, ljudi, kakav bre, pa kakav bre, šta je bilo? Reži, šta je rekao ovo? Hajde da čujemo. Vidi Snežanu, bre. Šelice, moja dugarica. Da. Pa nije to bila veza, to je bilo, ne znam odakle vam ovo pitanje, malo smo se ljubili, nije tu ništa bilo, mislim, to ću vam malo detaljnije objasniti, ali uživo. Vuče, ti nikada nisi pričao o svojim djevojkama. Pa ja sam čovjek koji mogu da potpišem da sam... Pa samo dajmo, da. Ja sam čovjek koji je bio najviše sriba ovdje, svih ovako, mogu da potpišem ovako. Međutim, ja to nikad ne pričam. Više nego Mili? Pa malo manje. Malo manje od Milija za 300. A nije, ja sam cijel život putao, ja sam godišće išao 10 puta na more i to je normalno more, avanture. Ne, stvarno više putao mene. Ne, ja sam išao, na primjer, ti odišao 10 puta godišće na more i onda šta ti radi, samo Ljube Jurić, šta sam radio. Ja ne mogu se smiriti, ja ne mogu se zaljubiti u nijednu devojku, osim Snežane, na primjer. A ne, dosta žriba sam bio iz poznatih, ali ja to sve vešto krijem što se tiče tebe. Kako je došlo do toga da započeš emotivnu vezu sa našom poznatom? Nije to bila, ja to ne znam, odakle nam ta pitanja. Ovo je najjači reality, majk. Ne, samo sam imao neka pitanja na poligrafu, ja ne mogu da verujem. Mislim, imam ja dosta zanimljiv život i tako dalje. Pa ne, to je bila neka žurka, ne znam, Zvezda je bila svoja, to je bilo 2002. 3. godine. U Resavi je bila neka žurka, tada je bila ona Ana Joković i tako. Ne, neću reći ko je. Neću. I ovaj... I, ma nisam se on nije ništa bilo, samo smo se malo ljubili s jezikom i to je to. I onda je taj ja moj drug. Da, neće čovječe, alo bre, sad je ta žena je udata, bre, ozbiljna ovaj. Koja je? Pa znam Mladen, nije. Pričajte vi. Samo Alo Karabatić, šalim se. Mladene. Znam koja je. Nemoj to mi radi, zblokirat ćete na Facebook. Slušao, ali nije... Mladen je rekao da je Milica. Nije Milica. Nije Milica. A nije, to je, znaš šta je bilo? Milica je igrala u Partizan. A nego ovaj druga neka što se druži, ja ne smijem kaži mi, Bojana, ja dosta imam neprijatelja, ja se napravio odavde. Tužit ću te, alo, tužit ću te. Požga i požgava ekipa, još košarkaši, ako me napadnu, ovi, ko se zove, ovi, Đila, ja si mu kaže, neću ja, neću, ali znam ko ja je. I pričam je Vuk, nisi mene pričao, si pričao, yes. Znam kom. Da si se ljubio s njom. I bio i seks kasnije, ali nećemo to. Sa jezikom. Aha. Samo poljubac, to je bila Snježana. Čekaj, Vuče, jesi li kasnije nastavio da se s njom čuješ, dopisuješ? A nešto se vidio još jednom, zato što ta riba je, da kažem, ono, bi, kako se to kaže, neki za lesbik. Skinule, takmice, bila dres kao Sve Vuče, te sportiske, ne, ja kažem. A ne mogu to kume da ti kažem, to će reći 2012. Ne, što se tiče tih žena što sam bio, da kažem, kao poznatih pevačice, starlet, oni su mi napravili za aus, on sam bio 2-3 puta ono, peglanje neko bez veze. Naprimjer, bio sam sa onom Aleksandrom, voditeljkom, mi smo išli zajedno u gimnaziju, Obradović, ova Gundelj sad, ona je dobra devojka. Tako neki, sve ovo mogu da kažem da sam bio, jer mi je ovako simpatičan, bio sam stik, da kažem, s tim nekim poznatim sada pevačicama i tako dalje, međutim, ja o tome ništa ne želim da pričam. Nego to je meni totalno glupo. Čekaj, jesi li bio sa nekom poznatom pjevačicom? Pjevačicom? Pa jesam. Kojom? Dajmo da. Šalim. Sa lepom Brenom. Sa lepom Brenom. Sa Ustinom Ređepom. Neke laka crna zemlja. I sa Zoricom Brunslik. Po pola sam. Pa bio sam s par pjevačica tih, da kažem, poznatih. Ali gde je to ta priča? Čovječe, blokirat će me na Face. Ne, ja što se tiče žena ovako... Dobro, jesi li imao neku ozbiljnu vezu s nekom pjevačicom? Pa moja najduža veza je metar u sekundi na kvadrat. To je realno. Pa nije bio to sve neke varijante. Ne možeš ti, ja kažem,
ne pocenjujem ja nikog daleko od toga, imate vi starlete i normalne i dobro, tu nema sreće. I svi mi ljudi eto, koji smo eto, živali u realitiju i Napolju i tako dalje, sve te pevačice, starlete, ti svima ne može napraviti neku normalnu, da kažemo, porodicu. Svi mi živimo u nekom filmu, kad čovjek mlad, ti juriš pare, kombinacije, provodi i tako dalje. Ja sam uvijek za to da muškarac, evo koliko konkretno oni Marka napade, treba da se živiš. Ako može budeš 5000 riba, budi s 5 sutra kad se oženiš, budi veran svoje ženi, čuvaj porodicu, jer porodica je osnovna jedinica svakog društva, bar ja to tako gledam. Uzmeni ja... Ivane. Evo, sad ti sam Simira. Nataša. Nataša Šavija. Ne Šavija. Je li Nataša? Pa ne mogu ti kazati. Jeste, dječko. Znam ko je. Udalo se za futbolera, znam ko je. Oje, samo nemoj setim prezimena i znam ženu. Ne, upoznao se... Kako? Ne se je prezivala tada. Ne. Da. Ne. E pa dobro. Ne. Upoznao sam je... Dopisivala se sa Snežom na Face. Na splavu. I ona ti je rekla još 2009. Nataša. Godine da ćemo biti zajedno u reality. Sedi, Ivane, kad se setiš, ustani. Kandić, Nataša Kandić. Nataša Kandić. Vučeš. O devojkama nećeš da pričaš. Pa ne, nego, ne, imao sam... Neka devojka koja ti je slomila srce, zbog koje si patio, bio u depresiji? Diamond, Diamond Kostida. Ne, imao sam ja devojku, sam imao ovaj... Neću da pričam o njoj, ona je isto poznata, da kažem, jedna jaka beogradska porodica. Ono sam bio 8 godina u vezi. Ja nikad ne pričam o mojim bivšim devojkama. Mislim, bio sam dosta devojka. Pa ne, ja sam baš... emotivan u vezi? Pa ja sam bre samo ljubav, samo lov. A nije, nego znaš šta je to problem, što su sve devojke koje su bile sa mnom, sve se zaljubi mene, ne znaš što ja neki lepotan, zašto sam kretan, znaš, ja sam njima zanimljiv ovako i onda napravimo neku priču, međutim, nekako, znaš, ja sam uvijek imao po 10-15 paralelnih veza, to je nenormalno, ja idem s jednom ribom, drugom, ja sam totalna dijabola. Na primjer, kad dođete 8. mart, to je totalna ludnica. I onda dosta devojaka, na primjer, sad... Ti ne znaš koju si šta kupio. Pa to mi se jednom desilo, ma vi to nemoj zavedati. Pomešaš poklone. Pa to, znaš šta se mi je dešavalo? Pa da, pa to. Nije, sad sam se ugojio ovaj, ne, sad sam se stvarno... Pa da, kao Zoki Šija. Čekaj, Vuče, što su te devojke ostavljale? Pa meni nikad nije riba ostavljala. Što si raskinula tu vezu od 8 godina? Pa to je sad, evo, neću da pominjem tu devojku. Ne, moja keva nju, mislim, moja majka, ja sam ti onako više, što se kaže, crnogorski sin, meni majma ima veliki utjecaj na mene. Ona je, eto, bio sam prvi dečko i dobra i završila fakultet, završila medicinu i tako dalje. I sad i udala se, čuo sam, nije to ni bitno. Nada Macura. Nada Macura, da. Ne, ali je bila dobra i sad šta je tu bio problem, što ja ceo život putovao, mislim, ja sam ju prevario 5000 puta, ali je bila ovako dobra jer ja znam šta ja gledam kod devojka, da je samo normalna, da je mogu napravimo komunikaciju. Dosta! I sad ću vam ispričati, sad neću, naravno, pominjem imena i tako dalje, pošto njena keva pričala za mene kao da sam... Oj, kao ja sam neki mangup, kriminalac. Mislim, ja sam ono kad sam bio klinac, aj ti sad ideš, ja sam maksimalno izbegavam, ja kad se napijem, ja sam dobar kao hleb. Zato je uveče kad izlazim, ja se izvalim, ja kad sam trezan. Pa ja se potučem dnevno, ja sam ti dnevni fajter bio, ja sam dnevno tuko. Čekaj, šta je bilo s tom vezom od 8 godina? Mala ovaj, ne, pa ne, evo šta je bilo. I šta se deša, njena keva, sad nam ispijem jednu anegdotu, pošto ona je bila, da kažem, direktor jedne jake ustanovi, tako bila po novinama, faca ozbiljna u državi, i sad je faca i tako dalje, da ne pričam koje nije ni bitno. I uglavnom, šta se deša, kao ja sam neki mangu, bila neka frka, ne znam, ja sam kao kriminalac, kao manijak i tako dalje. Manijak? A ne mislim, nego bila tuča neka, sad tu moji neki drugovi, totalni kreteni, pošto ja s ljudima, znate li kako ja sprunim s ljudima i sa ovakvima i s profesorima, znači ja nemam taj problem, mislim, ja gledam ljude kakav je ko čovjek, da li sad završio 5 fakulteta, da li kriminalac, da li ne znam, sportista i tako dalje, znači družim se sa ljudima različitih profila i šta sad vi uveče izađete, pogotovo kad sam bio klinac, napadnete neko, ti imaš sad 21-22 godine, neko te napadne, gađate flašu, šta će radiš ti, ja sam uvijek išao do kraja, pa šta bude, bude, bio sam onako baš lud, ja sam na primjer u mojoj ekipi bio najmanji, znači ja sam bio kao mili ode, svi moji ortaci su po 20, pa to je rokanje bilo katastrofa, ja sam imao takve frke, to je za film, majke ima, i sad, čekaj, šta se desilo? I njena keva. Samo kad se vrate, sedi. I kao, i ona meni kao, kao ja nisam za nju, znaš. Slušaj, ovo najče priča. Idi sad. Neće vam pričati ko je. Spaho, idi sad. Hvala ti, Spaho, bio si divan. I ona kao u fazonu, ja sam mangov kriminalac. I šta se dešava? Sad keva u aferi nekoj, da ne pričam sad ko je, da ne ofiram i tako dalje. Kad bih rekao ko je, nije ni bitno. Ja upalim RTS ovako, kad mala u dnevniku. Opa, idemo! Ja zovem, pa desi mala. Vidio mamu u RTS-u, mala, ona kao ja sam mangu, povolja, imao dve tuče u životu, razumeš? I jedno sam se posvađao s televizorom. A ona kao ja sam kao ovo ono, ja opalim lepo na mala, u dnevniku u pola 8, kad mala ono afera, pronevera 20 miliona evra, ja zovem pa rekao, gde si ljubav i vidi je keva na RTS-u, Nubić je 20 godina robije kao ja sam mangup. I to je tako ispalo, ali porodica je totalno bolesna. Znaš, nemoj taj, ja kažem, nije to bitno, bitna je stvar. Čekaj, zbog te tvoje šale, ona te ostavila? Ne, ne, ma ne, to je porodica ludnica. Jer ti nisi shvatio zbiljno situacije? Ne, ne mogu jer me ovo, jer pričate svi. Dekoncentrišete. Za njega su pričali da je loš momak. A onda njena keva koja je bila direktorka Bojana neka. Gde su te razumijete, Vuče, možda uspriš. Ne, ne, samo evo da vam objasnim, evo samo moment. Samo evo da vam, ta devojka što sam bio s njom, bio sam, to je... Ni reč više o tebe. To je taj life. Ja sam ti čovjek Bojana bio, do skoro. Znači čovjek, ja sam zaljubio dnevno 10 puta.
Znači, ja sam pun ljubavi. Ja sad, na primjer, imam pet riba i njih sve volim. Ne znam kako ti objasnim, to je kod mene nemoguće. Sad, na primjer, ona mi je devojka Pera, Žika, Mika i to je to. I ta devojka, s njom sam bio dugo, bio sam je prvi dečko i tako dalje, bila je poštena i tako, mislim, neke stvari. Jedno što nije bila crnogorka ili hercegovka, to je jedna mana bila, ali ovako bila okej. Prestanite odmah, Spahos, smiri se i sedi. Njeni roditelji su malo bili ovako čudni. Prestani odmah. Kako da vam kažem, znaš... Trenutak jedan, ustani Spahos. Ne govori sa da svađa se sa Delilom, svađa se sa Ivom, svađa se sa Meom, svađa se sa mnom. Šta treba da mislim ja? Šta treba da mislim ja ovde? Nek me sluša sve u narodu. Prvo, Spaho, ti se ne možeš meni lično obraćati i pričati ono što ti malo pre rekao. Ti jasno. Gastoze, trenutak, ako si to rekao, 300 evra kazna tebi i prestani više sa takvim pričama. Nije Spaho, nego... Spaho, ne možemo tući sad momka zbog šale. Ako si to rekao, ako si rekao, dobit ćeš kaznu. Ne, evo ja ću dokazati. Jel ti dokazne? Ko je nije mi dokazne, jebo, nego manjka jednom... Pa sedaj da dobro, jel ti užive, vodi emisiju. Učutaj, nemoj da vređaš ljude više. Ide, šta me... Jebe ti idiota. Pa nemoj da pričaš o njima ovdje. Čisto da galavi, razumeš? Zašto što ga nema? Čisto da galavi, da troši dečku emisiju, da ne meti ceo program, sve ovo radi. Ja sam borio protiv toga. A puši, bro. Borio sam, puši ti. Sram te bilo! Spavo par puta skrenuo plašu, da ne govori to. Ne lupaj! Borio sam si išao! Upravo i dobro! Mrsu potpuno! Rekao si, ja znam da je pravo treba. Mirela, dosta! I on je upravo i Danilo upravo, svi su upravo. Ne, ovo je bez obrazluk i sad Spavo treba kadar. Da, zato što je Vuk pričao. Ja sam to, učio je religiju, najbolji prijatelj mu je bio musliman, a ovaj se kaže iz zezanja, njemu devojka muslimanka i buduća žena, a ovaj kaže, ne, pa šta ti, ti je govna, pa si ti mrziš sve, bre, pa sve mrziš, bre, ti si umri, da imaš govna, i došla si ovde, da raspiruješ to, gdje si zato došao, gdje si ti zato došao, Bojana, on ovako skače i raspiruje, govor mržnje. Spako je došao i raspiruje jezik mržnje. I ovo mu je već jedno peti, šesti, Marko, sedi pa ćete. Ovo mu je već peti, šesti put. I ovo si jako, ti se boriš. Pa vidim. Mrš bre strašno bilo. I namiguješ ovo i više priku za kader. Jako si bez obraza i sramota me što sam. Lili, slobodno. Ovo je sramota. Ovako si namignuo, što? Ko me namignuo? Bojan. Pa ti normalni ljudi. Ima gestikulacija. Zato što je fora. Nemoj da lažeš. Nije ti dečko ništa loše rekao. Možda je rekao ovako, nešto u šali. Evo, proverite da li je namignuo. A? Ali je namignuo si, bre. Samo ti objasnimo, sad ću objasniti. Ne, nego Gastos ne zna. Vesna. Ajde, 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 ajde. Marko! Veliki Srbi! On nije njegova ironija, će da ga dovede do dna. Ko što ga spavlja? Opomenuo ga je dva puta. Jedno dva puta ga je opomenuo, nemoj to predamno da radiš. I on, ne znam da radi namjerno. Ali smeta! Kad nekom smeta, nešto ne radi. Kad nekom nešto smeta, ne radi. Dalila! Vedite ove idiote što potpiruju to. Nas puštajte kući koji još uvek znamo i da se šalimo, zezamo, ironišemo i daj ova govna nek ostanu ovdje i čao. Ajde bre, koga zajebava? Ovo je zajebavanje bre. Ovo je zajebavanje bre, ma puši kurac bre. Ma puši ti bre. Kako te nije sramota bre? Stidi se bre. Stidi se. Dozvoljavam da govori to. Ma bre, reku ironišu, zajebava se. Ma kako ironiš? Nema ironije tu bre, nema ironije. Ma i ti, jer ti za život. Dosta vas daje, za život ti je. Šta je ti neko? Da te naučim pameti. Marko, Gastoze. Da te ne priča ovdje o tome. Ti velika, joj. Pa šta si ti koji kurac? Gastoze, ti veliki izdajnik. Ja izdajnik. Pa naravno, ti si našao da njega prozivaš. Ti izdao svoje sve. Ti! Ti! I ti njega prozivaš na to što si izdao. Mrš! Mrš, bre! Vesna, ne priče gluposti. Žukjela. Dalila. Ni mene, ni Dalilu, ni njemu. Ni mene, ni Dalilu, ni njemu. Vesna, izdaj! Izađi, Vesna, izađi, ne možeš tu ostojiš, izađi, ajde dosta. Kreni napolje, Vesna, izolacija, izađi odmah napolje. Ma ništa, Bojena, ja znam da se on šalio, ja to njemu ne uzimam za zlo i baš me zabole uvo ko šta priča, da li se ko mrzi ili ne.
Ja znam da je meni na ovoj televiziji super, da nikad u životu nisam osjetila tu neku, da kažem, mržnju pod navodnim znacima. Spahu to boli i on je, on kaže da ti je skrenuo dva puta, pa nemoj govoriti zbog njega i to je to. Imali smo ne, sad čekaj da kaže, imali smo neki dan, alo, imali smo Đustovu slavu. Dajde te mora između redova. Hoću moru poredu. Dobro, spahu, ajde. Ja se ne vaspriča da si. E, spahu. Ajde bre. Smrdljivko je, Matarinić. Operi se, bre, naravno. Sa mnom. Evo, neki dan, sad čekaj! Više, jebem u majku. Neki dan smo imali Đustovu slavu kad je Gastos rekao pošaljite, kako je bilo ono, za muslimane nešto. Imamo i muslimane ovdje. To isto bilo zezanje. Sad sam ja trebala skočiti da kažem šta. Ja njegovu viru, a u ostalom, momak se zabavlja sa muslimankom i da je tako kao što Gastos priča, ne bi bio s njom. Pa nisi se zezno, ti si rekao lepo. I ja bi da se vratio s njegovom poligrafu, ne interesuju me. Ne želim. Tako je. Vraćamo se na poligraf, na Vukov poligraf kuće. Mi nismo baš dobro razumeli tu priču o tome zašto si raskinuo s devojkom s kojom si bio 8 godina. Pa zašto je prevario s 300 riba? Dosta. Ne, nego s jednom porodicom, ukratko. Dosta si. Nisam imao komunikaciju da kažem. Spako, odmah prestani. Alo, bre. Nisam imao komunikaciju da kažem. Dosta, Gastoze, dosta. Boki na svoje mesto kad se vrate. Ajde brzo. Ivane, Dalila, dosta. Vratite se u normalu, odmah. Gasto, zavratit ću te izolaciju i tebe i Spaka, ako nastavi sve vas. Dobro. Alo bre, moj poligraf i ovaj dečko, ćete blokiram na vodu. Vukov je poligraf, vaše priče su nekad stvarno dosadne. Šta nam morate zapati? Nemojte, molim vas. Vidite, evo. Šta kažete? Devojka je bila iz pristojne porodice. Pa ne, da kažem, ne, ja kažem, čovjek treba, ja kažem, nije bitno ko se gde rodio, vi imate veću gospodu, kažem vam Beograd, moja porodica je došla 45. godine ovde i moj deda nikad nije teo da živi iz Krvi Cuta, nije teo nikad da živi u Beogradu, napravili smo kuću u Pazu, nije to ni bitno. Znači ti kompleksi, ljudi koji dođu u Beograd, znači ti, šta imam ja sada se stidim, ja znam svoje korene 600 godine ispod, znam ko mi je bio deda, pradeda, čukun deda, znam ceo da kažem svoj istorijat i to su neki kompleksi. Iskreno nismo mogli da nađemo da kažemo neku komunikaciju, to je ta neka seljačka priča. Ja sam uvijek u životu imao se znači za ponašanje, za život. Uvijek sam pristojno živeo. Tako da, eto, nismo mogli, ne mogu da grešim dušu, ja sam varao tu devojku i tako dalje, bilo je tu svega. Međutim, ne bih pomenuo sad njihovu porodicu, su dosta poznati, dosta su uticajni i u Beogradu, nije sad ni bitno. Ali sam je opet poštovao i tako, eto, raskinuli smo, pošto sam s nekom ribom, moj štati, koliko je svet mali. Ta neka što je radila, sve vam ja upoznam je u Andori i tu peglanje, tu ne možda veriti, šta ti je život? Mislim, prevario sam tu ribu 1000 puta, ja svaku ribu prevario. Osim sad ove sporene. I ona sazna? Ne, ma nije saznala, ne, ja sam ti čovjek ne uhvatio, ne možeš ti sad. A sad je saznala? A sad je već udat, sad je već to gotovo, sad je to već prekujelo sa vihorom. Ali volao sam samo... A? A šta je, možda 7 godina, ma dev, koštala je robija, posle sam ja tražio. Ne. Ne, ta si još... Vuče, ne, jeste, ova mi smo pitali Vuka da li je bio u emotivnoj vezi sa poznatom košarkašicom. Pa bila je ta, nije bitno. Ajde, neću da kažem koja je, zašto je udata, sad i poznata je dosta. Ma to je bilo samo malo ovako ljubakanje. I taj moj drug neki, Vladimir Zelić, on je bio kapitan u Bešiktašu, sportista i tako dalje, rukometaš. I kad je Radulica dolazi ovde, našao te neke slike s tih nekih žurke, ja se to i zaboravio. I sad je to verovatno on negde pustio, ne znam kako ste došli do tih saznanja. Ali bio sam dosta, da kažem, tih poznatih. Nekih ženica, pevačica, starleta i tako dalje. Oni su mi napravili, bio sam i Savom, ali to sam bio jednom, dva puta se vidi, to je to. S takvih riba, ma ne, to je bilo pre 10 godina. Ma da, teo sam da oživim, bio mi malo neprijatno. Hajde dobro saznamo je li Vuk iskren ili nije. Režija. Jedino, najveća fora kada je došao njen did. Ja se idem u kasiniju, kaže, evo mi ga did, pa to je nemoguće. Vaš odgovor je... Istina. Istina, iskren je Vuk. Ma did, kadir. Vuče, sljedeće pitanje za tebe. E, sad idem samo laži, poštovani gledalci. Sad samo laži, jeli? Koliko moram, koliko imam pravo da koliko slažem? Koliko Vuk može da laže? 6 komada. Proverit ćemo večeras. Samo 51%. Da li istina da su vam nudili da radite za državnu bezbednost? Evo ga, mili, kako me gleda. Šta je rekao Vuk na poligrafu kada smo ga to pitali? Nije kum špijun. Pa nisam ja špijun, bre, ali ovo može mi uništi karijera. Ne. Pa bilo je tu svega, ne znam kako to s kog aspekta da gledamo, ali generalno, naravno, bio sam tamo i
svašta je bilo, ali pričat ćemo o tome u emisiji. Vuče, gde si ti bio tu i tamo i šta je tamo bilo? Tu i tamo, levo, desno, viđa se mi danas uništili skroz. Pa ne, pazite, ja sam odrastao tako. Je li tebi nuđeno da radiš za državnu bezbednost? Pa evo, ovako da vam ispričam. Pazite, eto, moj deda kad je došao ovde, 45. godine, moj otac, nažalost, je preminuo i moj stric. I prva stranka, da kažem, u Staroj Jugoslaviji je osnovana kod mene kući, to je bilo 88. godine, Društvo Sava, pošto Sveti Sava nije smeo se spominje, bio je komunizam, zatim je napravljen SNO, Srpska narodna obnova, Beli Olovi i tako dalje. Čak u News Quiku je rekao Gorbačev, kaže, komunizam se raspao u jednom malom mestu pored Beograda, u Novoj Pazovi, i pokojnik Florida, njega Marić jako dobro znao. To je jedna stara beogradska porodica, da kažem, koji su četiri generacije završili Sorbonu od 800 i neke godine. Znači, ja sam odrastao sa različitim ljudima. I onda, eto, to je tako sve krenulo. Onda su tu bili Vuk Šešelj, cela ta ekipa. Mi smo bili, imali smo mnogo para, bili smo jako, jako bogati. Tvoja familija. Da, da, i onda je to kad je počela ta prva stranka, onda ih je Sloba sve rasturio, državna bezbednost, pošto je Vuk, on je držao monarhiste, Šešelj je držao republikance, a Ibrahim Rugoba ne izlazio na izbore, tako onda Jarkan bio poslanik i tako dalje. I onda je tako Sloba vladao, mislim, što je totalno legitimno. Mislim, ja nemam neko mišljenje o Miloševiću, ja mi znao najveći izdajnik, ali opet, kad pogledamo neke druge koji su došli, oni su za njega mala beba. I onda, eto, tako to bilo. Evo, Spaho, ti znaš mnogo o ovim događajima, tako da možeš da komentarišeš. Pa ne, Spaho je bio, eto, ja kažem, Spaho je, si živ, Spaho, jes? A dobro, ne. Spaho, ja kažem, pošto je on čovjek sad jedin ozbiljan političar, ja i Požega smo bili u politici, ali mi smo ono, kisela voda, znači čovjek koji je bio sad bez zezanja. Tri mandata je bio poslanik u Republici, to je retko koji, vi nemate 20 ljudi, ne sad bez zezanja. Pazi, ja šta sam ja bio u politici, smešan, ovo, neki savjetnici, ti direktori, to je kod Požega, mi smo to limunada, to može biti svako od nas, to je smešno. Ali ovo što je biti, da budeš poslanik, nije to ništa, da kažeš neka funkcija, ali da budeš na liste, prolazno mesto, pogotovo kod Šešelja. Mislim, Šešelj, bez obzira kakav je, ovakav je, onakav je, on dolazi kod nas kući i tako dalje. Oni su svi bili tu, Milić od Mačve, ne znam, pokojni Brana Crnčević, svi su bili onda, ne znam, da je Toni Montano je baš dao neku izjavu, kako se zove onaj Toni, ne znam, a da je te pevačine, oni tu dolaze i tako dalje. Ajde se vratimo sad na priču kako je došlo do toga. I da, i šta se dešava, sva, da kažemo, sva ta djeca, da. I sad ja sam ovako kao klinac, ja vam kažem, ja sam, na primjer, u osnovnoj školi sam, ja sam jednu osnovu, mislim, pričam vam iskreno, cijel život sam prođeo tako 3:54:00. Znači, jedini put kad sam prošao odličan u razredu, to je u 8. razredu kad je bilo bombardovanje. I tamo sam išao, iskreno kažem, išao folirao profesora, imao sam neku Smilja Smrduša, predavala mi fiziku. Kod nje sam... Čekaj, ti si mrzeo sve profesore. A? O, ovako priča, ne znam kako se zove. O, debela kraj. Fiziku, da. Pa šalimo se malo. A nije, slušaj, i ta Smilja, ta Drndulja mi je zvali karburator. I sad vidite ovako, sad bilo bombardovanje. I sad svi pobjegli. I ja sam imao, na primjer, prosek 3:50. I sad svi pobjegli, bombardovanje, rokaju bombe, ja idem u školu svaki dan od gore. I buć, ne znam, iz muzičkog sam imao dvojku, ta nije mogla očima da vidi, ja je zapalio petardu. Imao sam neku profesorku. Dobro, on hoće, on opšini, on krene od kulina bana dok ne dođe do... Do dobrih dana. Teme. Dobro, nije ni bitno. I, ajde, stavaš se. Uvodi gledalce u priču. Kako je počeo da radi za državnu bezbednost. Uvertira, uvertira je uvod u neko veće scensko da... Da, dobro je. I da, i sada nije bitno. Zorice, budi se. Kažem vam ja, kakav je moj život bio. Znači, ja jedan u životu kad sam prošao odličan, znači nisam u prvom razredu, verovatno od vas svako je prošao odličan u prvom razredu. Čekaj, kakve sad veze ima taj odličan uspeh sa ponudom da radiš za DB? Pa da vam objasnim to. I sad, jedini put sam prošao u, da kažem, u 8. razredu, tad sam prošao kad je bilo bombarde. I fakulteti, tako i kad sam upisio fakultet, pošto sam bio lud kao konj. I onda su nas volili tamo na Banjicu, oni su regrutovali sve ljude, svi ti mangupi, moja generacija i mlađi i stari i tako dalje, pošto je otac. Oni su na neki nas, svi mi imamo dosije, razumete? I sve su nas markirali. I sada, evo ja sam na primjer sada prehlađen, 2-3 mjeseca ne mogu da pričam, znači bio sam dobar govornik, a dosta sam bio hladan. Oni su me tako, da kažemo, karakterisali. Ja sam mogu sada uđen, na primjer, ne znam, mogu se ubijem 20, ne mislim, ne pokušam me razumeti, znači mogu da izađem napolje, znači nemam emocije, ja emocije ovdje, na primjer vama, nikomu nisam pokazao emocije, sam bio obučen, razumete, da ne pokazujem nikom emocije, bez obzira, ja mogu da se pravim, da glumim i tako dalje. I onda smo radili neke testove inteligencije i tako dalje, i tad, spasiba. I imao sam, na primjer, tu, kao po tim testovima, na primjer, ti svi što su posred, ti mangupi, kvazi, kao tako dalje, vi znate to, Vesna zna, 90. godina, svi mangupi, svi su bili u službi. Znači, niko nije mogao da bude pucač, niti bilo šta ako nije bio u državi i da napravi pare. Nemojte, molim vas, gospođo! Pošto smo upoznati sa temom, da, lepo si nabrojao. Da li je tvoj otec sa Jovićem bio osnivač te prve stranke? Jeste, da, moji čale, oni su nisu dali, trebao je Vuk Drašković da bude predsednik ili Šešelj. Dobro. I tad kad su bili kod Čotrića, 89. da. Taj kad je Vesna imala utoku. Da. Samo malo. Da, da, Jović je, pazi, onda čale moj, kao, pošto Jović bio iz Nove Pazove, kao, nek bude on, nek bude onda, ne bude Vuk. Dobro, da li je istina da su putovali u Ameriku i da su imali predstavnici? Da, sad ću... Sastanak sa Vojvodom Đujićem. Tako je, da. Pa ne, moj otac je bio, da, da,
Tomislav Karadžorđević je dolazio kod mene kuće, on s mojim dedom jako bio dobar. I oni su išli, moj čale bio u Londonu, međutim to kada je išlo u Ameriku. Sad glupo primam, pokojni Kiro Radović, on njega zna iz Crne Gore, on je bio tamo kandidat. Pokojni Kiro bio, mislim, neko je laka crna zemlja, to su bili filiranti, lažni Srbi. Da li istina ste dobili puno sredstava da se osnuje da, naravno, evo, sad četnički pokret? Tako je, i stranka. I šta se dešava? Kad je počeo rat... Zašto nije? Pa, ne, ne. Navodim ga, pusti me škole. Pusti i ti, pa to, indeksi, se... ja hoću konkretnu temu. Konkretno, malo udara u glavu samo, nešto se tiče toga. Šta je tu bio generalni problem? Što u to vreme, taj rat, ja kažem rat kao rat, oni sad kažu muslimani, Hrvati i tako dalje. Znači, to je totalno, ne, to je totalna glupost bila. I sad vidite ovako, da kažemo, ta naša četnička, srpska emigracija, svaku i Hrvati su imali, da kažemo, Bošnjaci. Meni je najžalije što su mi u tom ratu ušli u rat sa sukob sa muslimanima. To je moje neko lično mišljenje. Mislim da je naša crkva kada je bilo... Dobro, pusti rat. Osnivanje mi interesuje. Osnivanje, da. I šta, ne, ne. Kad je bilo osnivanje, niko tu... Znači, oni su pričali, ja kad sam bio na NDI-u i Oliver Antić i tako da je kao DB, kakav DB, znači to su osnovali kod mene u kafiću. Mi smo držali tad, za vreme Stare Jugoslavije, Ika Ligorjevića napravili najbolji kafić u Stare Jugoslavije. Dobro, da li je istina se došli da su se vaši predstavnici vratili iz Amerike sa novčanim sredstvima? Da, evo sad ću vam reći šta je to bilo. A da ipak nije ovde moglo da se osnuje, evo to me priča. To ne, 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 sad evo, mislim sad je glupo, pazite ovako, moj otac Mirko Jović nije pričao 1993. godine kada je ta bila prodaj i tako dalje, glupo je sad njega da pljujem. Mislim, ti to znaš dobro, ti... A ne, ne, Vesna zna tu celu priču, zna celu moju porodicu. Ona je ja gore. Pa Vesna je gora od Marića. Vuka Draškovića, zato znam sve. I sad ti znaš šta je, pazi, evo Vuk, ti znaš Vuk je vozio stojadija, nimo leba da jede šešće i tako dalje. Vozio je posle i belo BMW. Tako je, da. Znaš da se šešće vozio autobusom, znači to pa su i bili... Pa i crnog BMW. Pa tako je. I šta se dešava? Naprimjer, moja porodica je ušla, da kažem to, srce ušlo je srpstvom i tako dalje. Mi kad se završio rat, i sve kada je to bilo, posle par godina nismo imali maltene, mi svi imamo te lokale, ja ne mogu da budem siromašan, moram da imam šta da jedem, razumeš? Ali o tome što se radi, znači svi su otišli i Šešelj, i Vuk, i Mirko, oni su dobili pare. I to su, verovatno, su napravili kombinaciju i posle sa Slobom. Gde su te pare toga ništa završile? Pa šta, gde su završile? U kazinu. U kazinu, gde su završile? To su sve bili, ja kažem, neizživljeni ljudi, razumete? Evo sad ti uzmeš, neću da sad ne pljujem ni Vuka, ni Šešelj, ni Danu. Vesna, ne boj nikad da budeš voditi. Ne, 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 pa naravno. Ne, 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 pa ja kažem to. Ja kad je bio ovde Šešelj, na primjer, ja bi Šešelja gazio svaki dan ovde. Jer ja sve znam o njemu, ti to dobro znaš. Znaš da su ti ljudi, svi bili šrafina na nula. Mislim, realno. Pazi, ti uzmeš Danu, šta je bilo? E, sada, mene interesuje. Nemoj to me! Pošto nije moglo da se ostvari ta ideologija, da se osnuju srpske četničke stranke i pokreti. Ne, ne, mogla. Da li je onda izvršen pritisak države i državne bezbednosti naravno, na prvake, a samim tim tako i na ostale bitne ljude? Pa ne, kaže, svaka revolucija pojede svoje dece. Mislim, evo da ti kažem iskreno, moj čale ne priča s Mirkom, nije ni pričao uopšte. Kad je umro, sad nije. Kad je ministric... Ovaj, vidi ga mili, brat. Hoće, da. Alo, ovaj, ja ga pitam direktno je. Direktno. Samo direktno. Jesu li sebe Vuče vrbovali isti oni koji su vrbovali Vesnu Rivas da radi u 29. u kancelariji? Ovo je mnogo pre. Osam drugi. Ovo je mnogo, ovo je pred ratove, bre. Da. Ne, Vesna. Da, da, da. Ovo je pred ratove dešavanja. Ne, nego Vesta dosta stvari generalno zna i to, mislim, normalno. Ona je opet žena bila mangup i tako dalje, možda sad se zezamo, svi su mi u realitiju, svaki čovjek ima uspona i padova. Bojana, sa Giškom, sa pokojnim Belim, mi smo bili osnivači SPO-a i znam u čemu, šta ga pitam i šta hoću da pričam. Vuče, i znam ti si rekao da su se svi mangupi tog vremena vrbovali da rade za DB. A ne, ja govorim, to su bile 90. godine, pa evo vidite ovako, sad uzeti na primjer Zemunski klan. Kako je Spasović mogao da napravi nešto ili sad neki novi magup i tako? Dosta ostali. Da, ne, kad se vidi, znači svi su imali te kartice. Ja kažem, svi su znači, bili u službi. Znači, nema ni jedan mangup, to svi ljudi znaju, ovi stariji koji su. Kada je ovaj Trta kada je dolazio, me je sad bilo glupo, znači oni pričaju ovako. Zori se, izađi napolje, prošli se se radi. Vi niste mogli bez te legitimacije, bez te značke da radite bilo šta. Ne možete ti sad ješti po ulici da pucaš. Jesi imao ti legitimaciju i značku? Ne, naravno, ne. To kad je bilo, kad su me vrbovali i tako dalje, pošto moja majka, eto, protivila se time, ja sam tad već bio upisao. Jesu li tvoji pa roditelji znali su da svi su ti Crnogorci, Hercegovci, dolazi kod mene kući, svi ti pukovnici DB-a i tako dalje. Moj otac to totalno drugačije gledao i gledao kao prijatelje. Moja keva, pošto onako bila mangup, ona je od Terzića, mnogo ovako inteligentna, on ih to nije davala. Ja sam trebao kad sam upisao poljoprivrednik, pošto to nije moj svet, kako ja sad da brojim koze, krave, da brojim tamo biljke po livadama, da kopam, gde to mene zanima. Bre. I oni su hteli da se ja upišem na fakultet bezbednosti, trebao sam da se prebacim i tu je bilo džabu. Čak sam jednom momentu hteo da se prebacim, iako sam morao prvu godinu, bio sam najbolji student, dao sam sve u roku, sve sam ispite očistio. I eto, Bogu hvala, eto, Keva me to da na neki način spasila, jer ko zna da bi sad završio. Ne, sad imate vi više tih, da kažemo, službi, ti možda radiš kriminal, privredni, da radiš ovo, ono, ali nije to kao što je bilo, bar neko moje lično viđenje, kao što je bilo kod Slobe i to ubijanje i to tako, to je bilo katastrofa. I ja kažem uvijek, zato ja kažem, gasto su u par navrata, ja sam im govorio sve između redova,
ti sad izlaziš mangupsi. Ja sam to sve prošao kao klijenac i sve sam video i te kockare i ubice i kriminalce. Ko to ne zanima? Svaki čovjek treba samo, najbitnija stvar je da mirno spavate, da imate život. Najbolje radite za platu, to vam ja kažem iskreno ovako. Jer kao, na primjer, evo sad Požega konkretno, on je ušao u reality. Izvoli, Mili, trenutak jedan buče. Da li znaš, ali istina je, da je Vesna u to vreme nosila značku i da kad se pišla ti imala dozvolu i kad si upoznao, jer si čuo u Staroj Pazovi i u Batajnici za nju. Iskreno, kad si čuo, evo, to bi volio da saznam. Znači, Buče, gdje li se u tim krugovima pominjala Vesna Rivas u to vreme? Ne, pazite ovako. Ne, sad bez veze. Istino nam reci. Dosta. A pazite, mi svi, evo, da prije neko nešto zna, ja sam neko nešto čuo, nešto sam video i tako dalje. Kaže, budala se uči na tuđim greškama. Da, za šverc. Ne, ne, što se tiče konkretno Vesna Rivas. Ja sad znam vi šta aludirate i tako dalje. Pošto je Vesna, mi kad se, ja kad se treba uđem u četvorku i kao da ćemo se svađati i tako dalje. Međutim, Vesna je dosta toga prošla, ima iskustva i sve te mangupe znali. Nema tu, ne može niko da ospori to. Sedmo pitanje koje su postavili Vuku glasilo je da li je istina da su vam nudili da radite za državnu bezbednost. Vuk je rekao da to nije istina, ali nam je kasnije kroz priču potvrdio naše sumnje. Sad ćemo da saznamo da li smo mi u pravu ipak bili. Režija. Vaš odgovor je... Laž. Laž! Lagao je Vuk kada je rekao da mu nije nuđeno da radi za državnu bezbednost. Istina je da jeste. Dobro, nije, to si je bilo objasnio. Da, pa ne, to je malo glupo, mislim. Ja kažem čovjek, ja sam čovjek ide u crkvu, ja se zezam ovako i tako dalje. Međutim, vi me sad totalno drugačije gledate, ali ja sam mogao da budem i sportista, igrao sam basket, trenirao sam kickboks i tako dalje. Znači, bio sam u svim sferama, sve sam video, u stvari, ništa nisam istrao do kraja. Naprimjer, ja sad konkretno... Najbolje ti je budeš u reality. Pa meni je reality kea, ne, hoće budem voditelj. Šalim se, ne, ne, to je moj najveći problem, što sam ja bio, da kažem, u svim sferama, sve sam bio do vrha i nigdje nisam proskočio, valjda. Kao da sam po crnom magijom, majke. Mislim, bio sam baš u svemu. Kad sam igrao košarku, na primjer, igrao sam drugu ligu, bio sam najbolji igrač, nisam mogao da promašim. A sam onda kickboks, kad sam trenirao, bio sam teškač najbrži, na primjer. Evo sad ovaj Pagonis, Bojan Džepina, moj drug, teo sam njega dovedem u emisiju. Znači, to su sad sve prvaci svet. Međutim, ništa nisam istrao. Čekaj, Vuče, dođem... kako je moguće da nigde nisi došao do nekog posebnog... Pa da, ali najveća fora, slušao, ovaj Strugar Ivan... Uvek neka druga liga. To je to, nikad prva liga. Pa ne, to je isto kao, eto, kad sam ušao, na primjer... Samo za slikanje. Tako je, kad sam bio, na primjer, u Maldivima, ja uđem slučajno. Mene su zvali u reality 10 godina, nikad niste oduđem to. I kad sam ušao ovde slučajno, to je preko Marića, preko nekog prijatelja zajedničkog i tako dalje, i oni su me sad predložili. Ja sam ušao u Maldive, ne znam, već su trajali mjesec dana. Ja kad sam ušao prvi dan, znam sam ću da pobedim. I sad, umjesto da sam nastavio tu karijeru, na primjer, kao što je radio Gastos, Marko, svaka čast. Ja kao posao... A dobro, nema veze, ali su napravi ime. Pazite, vidite ovako, svi vi napoli, svi ste poznati, Nikola Lakić i Dalila, znači imate simpatije, svi ljudi ovdje. Ja tu uvijek kažem, reality je Srbija i mnogi ti profesori, mangupi, političari, pošto ja sam s ljudima, svi bi oni pričaju, svi znaju za Milija, svi znaju za Ivana Marinkovića, za Irmu, za Snežu Kušadasi, ja sam Sneži, ja na slavi ljudi sedim. Cijela slava, pazite, advokati, profesori, svi govoru Snježana, ja ne mogu da verujem. Pa je rekao, ja sam imao radio najveći marketing, majke ima. Kaže meni Kjeva, pa ti nisi normalni. Osmo pitanje, kad smo već kod marketinga, osmo pitanje, izvoli ja sam se brzo. Stari, da kažem stvar, otišao u izolaciju, Vuk još bio tu, brati, samo ovi likovi iz obezbeđenja, ja lika, Snježana. Ne, ali ja slavim, majke, vi to ne možeš da verujete. Ali nema veze, ali to je to, to je kamera i svi ste vi, ja i ti, svi smo mi na neki način. Čekaj, Vuče, a sad kad si putovao u Prag i Budimpeštu, jesu li te pitali ljudi za parove? Pa de, evo vidi, evo, samo vam kažem, za Novu godinu sam napisao moj klip, to sam vam poslao, to je neki čovjek. Pa da si možda svoju devojku Slavka. Pa Slavka, da, ne, Slavka sam, de, Slavka je ozbiljna mental, majke, pa to je najveći. Najveći mental. Pa da, to. Šta kažeš? Pa gdje mali si izuo ispred Meka, je stilu, naručio burek u Meku Slavko. Tri zuba mu ispala, a? Je, ljudi, šta sa njim uradi? On! Dobro, ajde se vratimo na pitanja, pošto tako kada vi seskate pitanjima, nikud ne ide ova naša emisija. Ne, ali kad sam bio sad preko, stvarno, autobus iz Podgorice je bio Crnogorci. Dosta. Stao autobus, sve slike sam. Znači, svi ste, parovi su toliko gledani, da vi to ne možete veriti. Znači, ja nisam mogu da verim kad sam išao na... Osmo pitanje koje su postavili Vuku glasi. Da li je istina da krijete da ste dobar drug sa Aleksandrom Požgajem? Opa! I sad mnogi su sumnjali njihove svađe, jer su se nakon svađe oni najčešće družili. Zbog toga smo mi postavili pitanje da li je istina da krijete da ste dobar drug sa Aleksandrom Požgajem. Jurio sam kadar preko Požgaja. A evo šta je rekao Vuk. I ovako ga nema, opet ga ne dižeš. Ne.
Pa normalno da krijem. Aleksandar Požega je moj najbolji drug. I bit će mi kum na svadi kada se budemo ženiti od 2745. Aleksandar, prvo tebe da čujemo. Tišina ostali. Ja Vuka volim. Vuk, ja smo tek... Zasivali se, videli se par puta. Ali kad smo neko vreme duže proveli, jeste u pretpostavljenoj kampanji, kad smo putovali po Srbiji. A to je bilo, šta sa njim uradili ljudi? To šta je bilo, to ne može nikoj da opišemo. Čekajte, vi se znate od pre reality. On je bio, ja sam njegov bre bio gospodar. Cijel život sam bio njegov gospodar. Pozdrav za Zeku i koga? Koga se zove? Koga iz Zemuna. Čekaj, Vučeš, što ste se ovdje sukobljavali ako ste... Ma, nismo mi bili u sukobu. Mali cijel život trčao za mnom kao Kerić, jer ja sam cijel život bio njegov šef. Da ja to vam objasnim. Znači, Mali lepio plakate, ja vozim auto, imam vozača, ja sedim nazad, oho, lepak sam imao i on je super lepak i Mali izađe na banderama, lepio plakate. Pa da, pa to je realno. Vuk i ja smo uvijek bili na super stranama, ali pretposlednja kampanja nas je bila spoiler, smo radili profesionalno. Tako da, što se toga tiče. Ali ja ga volim i mnogo smo se lepo zabavljali. Ja sam cijel život siromašan, iskreno ti kažem. Molim neku bogatu djevojku. Najsutnija kampanja je kampanja. Od tada učem dugo, ne mogu da napolju. Čekaj, Aleksandre, kakav je Vuk napolju, a kakav je u Vili? Koliko je isti radiš? Isti ovako, šta je stvar kod Vuka? Ili ga prihvatiš tako kako jeste, ništa mu ne zameriš jer nema lošu nameru, ili ga mrziš jer si glup i ne shvataš. To je to. Znači, to je to jedno. A ovdje neki ljudi, neću ih imenuti, nek se provjeri sami koji su. Kad Vuk mene napada, nije Sneža, ne Sneža. Kad Vuk mene napada, oni ustanu i oni me napada, evo se smijem. Tako da, eto, toliko o tome. Pazi, ovaj akcent došao, ne. Stvarno imam jednu ušću. Sliktoci, da, ne. Pićemo sad, evo, naprijed, evo. Izvali, da sam. Naprijed, Dalila, izuzetno iskrena osoba, devojka, totalna prva liga, nju nisam ni znao. I to je dan. A ne ozbiljno, mi smo uopšte neki rat, ali ovako mi njena energija odgovarala dok sam bio u reality. Što se tiče Požega, pazite, Požega je dosta elokventan, prošao je dosta škola tih edukacija, sad pričamo ozbiljno. I on je s njima manipulisao toliko dobro da, na primjer, ja dok sam bio prve dve nedelje, dok sam ti stalno slavio izolaciju, ja sam totalno izgubio ovdje. Majke mi moje, jedino je Irma, na primjer, njega provalio da je folirant. I onda kasnije, na primjer, Marijana me napadala, ja odem na prijavu izolaciju, govori Vuk je manijak, pa ste me zezali za slicu. Ja je, majke mi, ja dve nedelje, pazite ovo. Ja kažem, pa ne, ozbiljno. I sad nema veze. Ja sad Požegom nikad ne mogu da imam ovako neki konflikt, fizički kontakt i tako dalje. Razumete, jer mi se zezamo na nekom više nivou. Ja znam ko je on. Znam da će vas prevariti, zeznuti, napolju, da ne pričamo to. Znači, nema to. I ti prihvatiš ga tako kao ceger, mali, znaš da ćete uraditi, prevariti, da ćete pljuvati gdje god bude mogao. Ali neće da te pljuje da kaže ti si pacao. Znaš šta je nego on kao što je govorio kao Vuk. Nije Vuk je, nije on, on je zao dečko, kao da što ima to njegov, kao, a on to kaže iz dvojke, i sad ove glupe ribe što su bile, ova meja što je, ne zna koje su bile, još su ispale njih dve, tri. Ja sam odlepio ovdje, dok ti da Lina nisi došao, Irma me, da, Bilja Turši, ovo, to je bilo strašno. Ovo je Dindik i ona Maja, ono što mi gazila konzervom u glavu, ona Dijabola, pa gdje to ima je stilo? Vidi, sad, ovdje ljudi mene podceljuju, kažu, vidi ga ovaj u parovima, da sam školovan jesam, da su me slali preko na obuku. Da su me slali na obuke. Preko je bio u Segedinu pokaskavaj. Visokog nivoa, znači visokog nivoa obuke jesu. Sve što sam naučio, naučio sam preko. A ljudi moraju da shvate da je ovo moja igra. Može u kući! Može u kući! Toga što se tiče. Vidi, mama i tata mi nisu prepoznali kad sam se sa prve obuke vratio. Gledali su da li sam njihov sin ili nisam. Ne, on je tako pazio. E, sad samo je bravo. Znači, ovaj dečko profesionalni lažo, majke mi. Znači, Šlihto mi je najveća suga. On je naučen da laže. Apsolutno. E, međutim, e, to vam ja kažem. E, sada, dođite u parove. Ja kažem tim šmekerima napolje. Rekao, sine, uđi dole lepo u parove. Znači, koliko si ti pametan. Kao oni meni kažu, ovaj glup. Uđi, sine, u parove. Evo, vi ste i Požega. Požega je folirao opasne političare. Radio ih za lovu, zajebo, ovo prevore. Došlo je dečko u parove, pa dečeš na Rusiju, ode, svi ga provali posle 20 dana. To je taj live, idemo! Pa dečeš na Rusiju, mali. Pa ne, to je realno, pa to je tako. I onda sam, evo, vidite, evo, na niko od vas nema nijeke škole, fakultete. Oni stvarno napolju ljude, ozbiljne ljude koji imaju mnogo para. Na što njima radio? On je izvarao narod. Na što njima radio? Pa ti on ih prevrne ih izgađa. To klope, piće. Je, sad ti sine, je, ja baš sam ih pregledam s nekim ljudima. I oni kažu, ovo je ovakav. Ma da, i pazi, on je čovjek bio direktor stvarno jednog preduzeća. On njih tamo radio na foru sve, na šibice, pa to su sve, kada kažemo, političari, intelektualci, ministri. Znači, on njih radio na foru sve. I mali došao u parove, evo ode, op, 10-15 dana je folirao. Međutim, sine, posle 20 dana, betonske čizme. Čudu što mnogi grebu na vrata čim uđu. Pa da, pa jeste, ne, daš. Ustani, mladine. Pa kad si ga opalio, mora da je padne. Požega je totalno pao u mojim očima prije neku noć.
Pa, da. Ne pomažu ti te izjave s obzirom na to da on hoće te tuži. A slušaj, ne. Pa pomaži ti dušu. Danas smo svi čekali tužbu, još je ne. Možda mi tu ubrzaš, molim te. Neka javi iz produkcije da li je potpisano Purovoću. Slušaj, ovo, jedno čekaj tu tužbu. Bojana, znaš i da centa dobit neće. Ti još da ga častim 34,50 € ima. Da imaš za ručak. Da imam u kupi, vata šteku cigara i to, ali centa vidjet neće, samo obećavam. Nemate što da mi uzmete, jer ja uvijek pare uzimam. Dobro, on te, Mladene, nije prijavio u policiji. Da ne bi išao u zatvor. Spasio si se toga. Ne, ali zato će korekane, sad ova... Korekane, dečko, ljudi na veliki. Spasio je mene kod drugi policije, Bojana. Ne, ali evo ti znaš, Bojana, svi su ga učeni provali sad. Spasio sad, ne znam... me udba policije, samo da im govorim. A da, on nije glup, nije on glup, poziv. Ne može pozvati nikoga. On nije glup, Mlade nije ne pozve. Ma ne, Mlade, svi su oni inteligentni, Gastus nije glup. Mislim, ja se malo zezam s njima i tako, jeste on malo više glup. Ja ne shvatam, to je fore, samo Irma kapira. Aj, pa to mi vidim ja da mi je tu nešto čudno. Pa ne, pa ste evo na primjer Teodora kako je život imala. Uče. Ne za Marijana i tako dalje. Znači, oni su svi ljudi hiperinteligentni iz produkcije odabrala baš šta kažeš ti? Kad si des bio u Budimpešti? Jeglomira, da. Znaš kako je bilo drago kad si je pozdravio, brate? Tri dana odskakala. Nije, nego sam u onom klipu neki spraga, to sam pozdravio nju i Dalilu. Dobro, Vuče, ajde se vratimo na pitanja s poligrafa. Pitali smo da li istina da krijete da se dobar drug s Aleksandrom Požgem. Ti si rekao da je to istina. Ne, rekao je ne. Pa ti ćeš me sahraniti skroz. Molim vas, zapratite me na Instagramu, kako se zovem, vuk.đuričić. Molim vas! Da molim ga, ima 20 fanova. A na Instagramu ga ni 1000 ljudi ne prati. A šta me prati, možda 400.000. Čio će Bojana molila, Bojana me molila da je zapratim, rekao mama, ne mogu. Šta te boli kurac kad te ne ide prati? Pa da, pa ono mi šalje sve lajke. Je li iskren Vuk bio ili nije? Cvjehlo bi redeće sada, kada je najzanimljivije. Jedno sme napolje. Laž. Laž. Samo je Mili imao više laži od tebe. Pa to je realno. Pa ne, pitaju su šta su pitali, da li sam ja dobar ortak? Da, da li istina da kriješ da si dobar drug s Aleksandrom? Pa gde si da budem drug? Znaš kako kažu za Požgaja napolje? Tako, Aleksandre, ustani. Svačiji druže, ničiji prijatelj. Tako kažu za Aleksandra Požgaja. Dosta. Ne, vidi. Da. Čekajte, sad nama ništa nije jasno. Pa ovdje nikom ništa nije jasno. Pa zavisi kako ko tumači. Ja njega stvarno smatram za prijateljem i mnogo ga volim i cenim ga. Kad me košta napolje 10.000 €. Čekaj, Aleksandre, ako ga nikad nisi prevario, znači nije ti prijatelj. Što bi ga prijavio? Prevario. Nije. Aj, nije. Vidi, Vuče, da prenesiš jednu poruku. Pazi, on je svakog rinjivog dečka namestio mu Robi. Ti si Mladen prvi dečko koga nije namestio. Izađi izolaciju. Ali nije te prijavio Muri. Vuče. Svim prijateljima koje znaš. Ne, neko drugi nije Požgaj. A znamo i zajedno. Kaži ono što mi duguju, oprostio sam i batalio. I to je to. I mnogo ih pozdrav. Što se tiče Požga, on je jedan veliki i galantan gospodin. Samo jedno laž od mogućih 15 pitanja. Tako da. A družba je družba, služba je služba. Tako da. A ne, nego sad ovo me pitaš ti dobro. Mislim, sad kako to da tumačiš? Ja kažem da, ali naravno da ne. Mi smo se ovdje napadali. I opet ja kažem, on je dečko komunista, ja sam monarhista. Ali ne mogu ja nikog ne mrzim. Ja ne prijedim Snežu Kušadasi, koja možda najveća šuga u ovoj kući, nikad nisam mrzio. Moji čak simpatično ovako. Pa, ne osam... Ustani Snežo. Ja sam ovdje. Zašto je Sneža najgora... Šuga. Zašto je nekako stalno na nju okomiš? Pa zbog njene bake, što mi je dala njen ček od penzije. Pa ne, krivo mi je što su kolege od njene bake što su je tukli ovaj, sa ovim, kako su sa štakama u glavu. Ne, vidite kakav je to devik. Pazite ovako, ja nikad... Tako, šta ja, je fali? Ja sam toliko... Šta meni fali? Ja sam na toliko visokom duhovnom levelu. Pazite, ja napolje nemam njegov neprijatelja. Snježo, izađe da vidi. Snježana, taj styling da vidimo. Od Gucci, mala nosi Gucci sa 4C. Sve moje moguće slike na Fejsu. Šta kažeš? Znaš sve moje slike na Fejsu, sve dosta. A moje statuse, ja znaš sve. Evo ga, požme, ustani. Reci kad sam ušao u reality. Da li je znala sve moje statuse na Fejsu? Ali iskreno ovako. Ne znam to, ne znam. Ne, ko je bio tu, ne ko je bio tu. Ali da si pisao Sneži, to zna. Ne. Pisao si mi, čak si mi javno komentarist. Evo, Gastos, moj najprijatelj, gustaj da kažem. Obzeđenje. Majke mi moj. Traži bogatu djevojku i to. Meni je to simpatično. Sneža se javila. Pa Sneža se javila. Ne, on je mene stvarao da ja njemu... A mala jede sa azilantima. ...mojih statusa, o čemu pričamo. Na narodnoj kuhinji jede. Šta je istina? Šta si ti pisao Sneži ovaj... Pa da je volim i tako dalje. Ona je stvarno divna. E, prema gleda ne uđe kod njena profil. Jebati, ja gledam. Dakle, moguće ovo, kao Snežana nije u vezi. Ne, ona je devojka... Totalna dijabola. Meni uvijek stoji da nisam u vezi. Idealna. Uče, ima slika sa Pikom. Pa da, ma ne, pazi. Ja šta sam slušao, pazi. Našao sam čoveka, to ću ga dovesti u sljedeću emisiju.
taj čovjek bio u ludnici, taj neki Miroslav. Zbog njega kaže da je kupovao kod Kineza stvari i tako dalje. Pošto ono voli da nosi to Armani, Gucci na ćirilici, glagolici i tako to. Znači mala nosi Gucci sa 4C, pa to nema nigdje. To nema u Albaniji, majke. Ovdje pevačice u Tirani. Mogu da nosite mi mala. Pa gdje to ima, Gucci sa 4C, ja to nisam vidio nigdje. Da on tebe voli, a zajebava sve oko tebe. Znam, vidim. Ali ne, vidim, evo sam vidio. Treba poliju da bi posvetio konkretno... meni, ako je ovo trebao moj večeras poligraf, da bude, ne, nema veze, ja njoj dajem kadar. Pazite ovako, ja sam realityu totalno drugačije pristupio. Ja njoj dignem, nema veze. Naprimjer, Juice je upadio u depresiju, ja njega podijem, potišem svoju energiju, razumete, zbog igre i tako dalje. Nije bitno, bitno je da bude velika gledalost. Da sam svi razmišljaju više se niko ne smije da Vukove fore sa Snežom. Pre toga je bila... Buče, kako držao? Snežana volim. Kao Messi i Cristiano Ronaldo kad smo zajedno. A u Požegu, ovo je najpokvarenije. Idemo dalje. Sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje za Vuka glasi, e sad je tema gastos. Pa nemojte gastos za mog kuma. Aleksandra Požgaja, znaš odavni da ste se bukvalno dogovarali kako ćete ovdje da igrate. Nije, nego ispalo je da laž da nisam dobar simpat. Gdje si da se dogovaram? Ne, ali ja stvarno nikad, nema veze, je Mladen ga opalio. On je stvarno bezobrazan, ali ja ne znam, on je meni kao mali Petlić ono kad je skakao tu, ti si izredni obrot. Nejaki Požgaj. Pa nejaki, da, uroš. Pa ja sam pogriješio. Ne, ali ne znam, nema veze što si udrio. Mislim, ja ga nikad ne bi udrio. Naprimjer, ja sam imao frke tu neki i tako dalje. Ne, ne bi ga prvi udario, ajde reke, ajde reke. Ali Vuka ne bi tužio. Pa to je realno. Jel ti stavio betonski tijel? Ne, šta li se? Šta da Vuk, bravo, grobiće, grobiće, ajde beži. Vuče, pitanje za tebe glasi, da li je istina da su vaši napadi na gastoza bili lažni? Plaćeni. E sad, ako je ovo lažno, onda da se pozdravimo. Onda idemo u izolaciju. Režija. Pa ovo je mene, po ovom produkciju, ovo će mene da uništi. Da. Pa normalno da su bili lažni. Mali je toliko smešan kao bioskop da je to strašno. On je ovako kao mali cirkuzant. Mala bila igračka dok sam bio u realitiju s kojim sam se to na neki način igrao. Bili ste ovo za kockar, on kaže da si bio kockar, ja kažem da, to je laž. Znači, u kapiralista sam namjerno nešto rekao, pošto vi ništa ne kapirate. Vi kapirate nešto? Ne, ne, ne. Vuče! Ja vidim ja kući ovdje, sad. Snežana! Od Irme pa na levo, da. Kako ti treba da slažiš i na prvo pitanje? Pa, de, teo sam, ne, ne. Vuče, okay. Da li je tebi gastos simpatičan ili antipatičan? Kako je tvoje mišljenje? Tjeglomir, on za mene nije gastos. On je za mene Tjeglomir. Ja sam objasnio zašto njega zovu Tjeglomir. Nikako Tjeglo da mi izvadim iz Tjeglomir, da. Čovjek koji je radio kao tetkica, kao babasera u Parizu u jednom kafiću, ja to ne mogu da verujem. Ali privatno ne, ali vidite ovako, što se tiče gastosa, sad bez zezanja. Pazite, svi ovi igrači ovdje, evo Zorica Dukić, Ušla. Svi oni. On je, na primjer, dobar za reality, mislim, on je meni smešan kao bioskop. On je dobro ovako zagažen kao Sneža. Znači, tri šuge su u kući. Znači, Sneža, Kušadasi, Gastos i ovaj Šlihtomir. Znači, Tjeglomir, Šlihtomir, Snežana, Kušadasi. Ja sam samo njih to je napravio. Daj ti šugo, jedna mala vez. Jeste u kombajnu pegali, ali evo sam pričam ovdje. Alo, sad moram budem kao voditelj, ne sam da pričam. Ti uvek uđeš posle nas i napadaš. Znači, mi smo favoriti, hvala ti. Sine, jel ti stavljao Žika, muštikle, ti stavljao ovu nošu na glavu? Molim? Molim? Pa daj, malo, ne, ali je, što se tiče... Koji je Žika muštikla? Što je stavljao, bre, nošu na glavu, ovo ono. I taj čovjek je... Pa evo, znao! Žika, što pravi, znao. Ja bio celo Banovo brdo, šta je? Ja znam. Sprdali se s njom, ljudi vidi. Ne, ali pazite, ona je devojka stvarno kao vreće. Ja razumijem, oni su nju doveli ovdje u Rijanke, ja bi se ljudi sprdali s njom. Međutim, jako je fascinantno što ona ima tako neki stav i to je žena na prije na ulici. Da umrije tako mladi, ja sam veliki psiholog za ljudi. Ona ne bi znala jesu. To je takav tip, a ne, sad bez zezanja. Samoživa i tako dalje. Oni napadaju, evo, ja sam Milijem nikakav konflikt nisam imao. Mi se zezamo, ja kad sam rekao ono biberče i tako dalje, ali ovako, pa nema veze, ali se zezamo, razumeš? Ja sam tebe prozvao Guliver. Vidi, pa da, i sad nema veze. U Srbiji postoji jedna izreka što treba u svoju kuću crkvi se ne dajem. Oh, a ja ako ne mislim na sebe, neće niko drugi udariti me. Evo Bojana vidio. Vidi, Vuče, ako ja ovdje ne mislim na sebe. Da si ti sad Snežana, da je ona Bojana. Pa nje ne mogu da se živi. Pa pogledaj kako ono čudovište. Vuče, ako ja ovdje ne mislim na sebe, niko drugi neće sigurno misliti na mene. Prema tome, to je moja politika, a ti kako hoćeš. Kacigu na glavu, neku kacigu, ja ću ti kupiti. Dosta. Vuče, ali šta fali Sneži? Zašto kacigu na njenu glavu? Ne, ona je idealna za reality. Znači, ona je jedna šuga, jedna... Ona, ja sve to nisam trebao da... Mili, ni reč. Snežna Kušadasi, već Snežna Turšija. Prljavuša, jedna Bobuljičava i tako dalje. Međutim, koliko ona ima visoko mišljenje o sebi, to je strašno. Pa ne, Vuče, da imam visoko mišljenje o tebi. Šta kažeš? Naravno ću da imam visoko mišljenje o tebi, neću da mislim visoko o tebi. Ja znam vrlo dobro gde sam. Evo, jedno pitanje s tebi. Evo, sad,
da si ti Bojana Ristivojević, da je Bojana Ristivojević ti. Pa nisam tebe... ja tema, daj, nađi drugo pa. Bojana nije tema. Znači ti da imaš sad, da si kao Dalila, Zorica, da si neka Nina ili Teodora, da si dobra riba, da si dobar lik, da si završao neki fakultet, da si nešto napravio u životu, nije bitan fakultet, ko Zorica ima studiju. Šta tebi je, znači da imaš tri fakulteta život, pa kad nisi dobar da čovjek? Tebe. Ti bi gazao, znaš da bi dala, stala bi nošu, pišala i po nama. Ti možeš, ti imaš i 10 fakulteta, ništa ti ne vredi. Ima kući dve konzere, riba živi brio kod Obanji, alo. Kod Obanji s čukanjima, živi sa dva paca. Paco je bio uvijek uz uvo. E tu je od 2007. Paco. Pa je stilo, ma živi u Madin kod Obanje, stilo. Oblači se u Panču, da buvljaku, gdje te ima. Pa da, za uvo je uvijek. Negde 7. 8. aprila, nije ni bitno. Kad si išla na Parastos, Baki, kad ti deki bio? 25. maja 2009. Baki! Ne, ali ne, Baki, pravilno, izvinjava se. O, Bože, moje natraža. Trošim jedno 200 dinara. Renato, trenutak, Mili. Ja pitao Snežu, je potrošiš mjesto. Evo, ja je pitao, potrošiš ti nekad, ono, ja se zezu Zoricom, neko 4,5 dinara. Dosta. A za 100 evra se ona ukapa u sve živo, mislim. Ko? Ona kupila kuću za 100 evra, auto? Ona ni 200 dinara. Ona, ali ona tačno. Ona nikome ne bi dala za vodu, ja znam take. A jesi išla pešti u kuću da si? Ona da je tražiš, da je tražiš neku uslugu i nešto, ona ti ne bi dala vodu, što kaže čovjek. Zavisno je u pitanju. Žeđu breta. Čekajte, vama sad Sneža nevalja jer je devojka rekla da troši dnevno 200 dinara. Ona 200 dinara. Pa ona nije potrošila. 21 godina žive od babne penzije. Nije tačno. Što bi se ja tebi pravdala? Što mu trebao ovdje? I opet izađemo međusobno jedno drugom u susred. Stavili je periku ovdje. Ona, ti Zorica, treba nju u remont. Da pada, Snežana, da padaš, da plaćiš. Mirela, ne želim. Ne želim. Ja moram da demantujem. Ona meni prošli put otišla, znači, po tortu. Donese mi tortu, skuha mi kafu, pitamo šta ćeš doručkovat. Uvijek do mene je ljubazna, beskrajna. Zajedno, meni je Snežana to. Mirela, što je lijek kad nije htjela da da? E, to je baš problem, ali do mene je zaista divna. Snežana, obožavam, do mene ona super. Potražila mi je poručile. Sedi, kone mi da. Ola, sedo, sedo, ti sino. Vuče, ti vrlo, ti si pametan dečko. Ćuti bre ti bre. Gledaj, ti si pametan dečko i prvo tvoj poligraf je najbolji do sada koji je postojao. Znači kraj priče Burazeru. To, objasnio si što bi rekao Požegaj. Što se tiče Sneže, vrlo dobro znaš kao pametan momak da je ona Sneža. Ne, ne, stari. Sneža je kakva je takva. Sneža je potpuno jedna drugačija devojka od svih nas. Od svih nas. Totalno se razlikuje, znači, po svim parametrima koji postoje, Burazeru. Znači, ti pominješ neke ljude iz tvoje sfere, iz tvog sveta, koje ljudi ne znaju ni ko su. Zna Vesna Rivas, zna ne znam ko ovo. Gle, ona nema pojma to. Nju boli kurac za to, bre, razumeš? Nju, ona je u svom svetu, u Mladenovcu i tako dalje. Sneža, slušaj, Sneža nije glupa. Ti to vrlo dobro znaš. Ne, ona je seljački pokvarena. Ona ima jednu, Sneva, sama, Sneža ima jednu ograničenu inteligenciju koja nije za podcenjivanje. Čekajte, zašto vi kažete da je Sneža seljački pokvarena? Šta to znači? Ne, ja nisam rekao da je pokvarena. Ona ima ograničenu inteligenciju. Znači, ja sam nju gledala jednim očima, ajde, sve tolerišem, i sve, i seljanka, i ovakva, i onakva, i krompir vadi, motikom, i ovo, ona nema veze. Ali sad, ali da ja od tebe tražim lijek, a da ti mene želiš da daš, kažeš treba će meni. Da li je lepo samo sebi? Znači, to je meni, znači, morbidna stvar da od tebe tražim lijek, ti mene daš. Dobro, bit će pitanja koja se tiču Sneže, sedite, samo se vratimo na priču o Gasto za sada. Ajde, buljavi. Gasto, de, trenutak. Dosta. Mili, izolacija, kreni odmah. Izvoli. Hao, Josipa je. Ja? Da. Pa šta ja da kažem? Pa ne, pa reci mali, skaži pa žalost. Ja sam ga dosta pohvalio, hvalio sam ga kad nije bio tu. Čekaj, narodu je čudno zašto ti njega hvališ, a on tebe srozao. Zato što je ja i on... To je ta škola Aleksandra Požgaja. Ostaje da otvori kurs za ovoj, za Šlihtomira, majke. To je samo taj dokaz da Vuk ne može se družiti sa glupim ljudima. Iako mu se ovdje pojedinci šlihtio dok je bio tu, on, brate, je pomenuo mene, Požgaja i Đusa. Zato toliko o tome ko je Vuk, ko sam ja, ko smo mi. On ne može da nađe zajednički jezik sa nekim ovdje ljudima. A s tobom ima zajednički jezik. Dobro, Vesta. A dobro, za sprednju i to. A to što mi se tovarimo. Pa kakav bi šov bio da ja sad sve ćutim ili ja sad kao njega ne tovarim i to što, kurac, obično. Da ja njemu dobar si Vuče i to. Da, ali neki gledalci komentari što se ti boriš Vukeva zbog toga si na distanciju. Za razliku od Marka Perovića, on može Marko da mu liže ove njegove cipilice i da uživa. Evo sad da mu liže, duk je upravo. Boticom ga je tri put gađao koliko ga je izbacio iz takta Vuke, ali bilo? Pa da. Druže, s nama si pričao neke druge teme, s njima ne moš naravno pričaš to. To je bilo to.
Vidi, ja znam da se ti znaš Požegu. Buče. A znam gašta, kako je i šta iz gašta. Ja kažem, vidi ovako, što si... Ja sam... Buče, misliš ti da su oni uplašeni od tebe? Ko? Pa da oni se mene boje kao đavo krsta. Pa ne, ja sam bio tu realno dobro sa Đusom. Eto, mlade mi isto... Sa mnom nije bio dobar. Sa mnom nije bio sad. Ne, pasite, realno. Znači, bio sam dobro i s Teodorom. Ja, eto, slinao sam sve napad, ali zato što je bila, da kažem, u klanu kod Požega i Gastusa. Međutim, pazite, oni su napali ozbiljnu priču, njih dvojica. Oni su manipulisali s ovom malom Marijanom, dok ona malo nije ukapila neke stvari. Onda ona mala Maja Dijabola što me gađala limenkom u glavu. To ne možeš da reći. I on napio čopor. Ja kažem, prve dve nedelje, da su mi izbacili druge nedelje, ja bi ispao najveći Indijanac. I onda živa sreća što sam imao 2,2% glasa, šalim se malo. Ali naravno, ne, pazite, ni Gastus nije ni malo glup, mislim da se razumeo. Jeste ono ovako neke fore, ali mi smo se napadali. Još ja dok sam bio na Maldivima, šta je meni generalno smetalo? Kad sam bio na Maldivima, on dođe... Što si htio da ga biješ? Ma, deći njega da bijem, ja čovječe nikada u životu nikada nisam prebija, sam monak. Propovedan ljubav. Iz Maldiva u četvrtu sezonu. Ne, ja sam trebao da uđem tada u parove. Pa sam ja poslao zbog druga brenda. Ja nisam mogu da uđem zbog posla, pričam sad iskreno. Međutim, dok sam bio u Maldivima, evo, Amy je bila sa mnom, oni su sve vreme članci, novine, nas dvojicu kao porodilu. Ja nisam znao kem, ja sam tada bio u Maroku, tri mjeseca kad su bili ti parovi trojka, to su bili najgledaniji i tako dalje, svaka čast. Međutim, ja to nisam gledao uopšte, majke mi. Hvala. Nisam znao ni ko je Gastos, ni Pera, ni Žika, samo sam za Zmaje znao, majke mi moje. I ja kad sam došao, mi je bio kao, ko je Zmaj, ko je ovaj Gastos, kakav ovaj mali buljevi pacov, šta mi meni spomenite? Pa bila je to u Amy. I onda su oni po novinama nas rokali, u stvari ja sam tad trebao da uđem u četvorku i nismo mi nikad imali konflikt, nikad u životu. I sad ajde malo ovo što su se zezali, mislim to je sve normalna stvar. Opet ja kažem, on ima neke fore, meni to nije smešno, mi smo totalno dva dijemetra različita tima. Vuk je samo jedan ozbiljan i zdrav konkurent i čovjek sa kime treba i da se cimaš u realitu i sve zarad šova. Sa nekim debilima ti to ne možeš ovde i zato sam evo vam malo u downu. Ivane! Tako je! Reci kume, legenda, smekera šta. Sedi mi raš nešto. Ti znaš da smo ja imali konflikt na početku. Pa ne, ja moram da pokažem njihovo pravo lice. Vuče! Vuče! Pa evo, pokazali su! Poštovani gledalci, evo vidite kakvi su Šliktovi i Tjeglomir. Pokazali su svoje pravo lice. Ti znaš da smo ja i ti imali konflikt na početku i da smo se posle skapirali. Pa nije, evo ti si mene napao zbog Brendove. Sećaš, Brendon on je bežao, zamislite vi kad sam ja Brendona toliko nervio da on me je jurio da me prebije. Zamislite Brendon čovjek koji je totalna dijabola. Šta sam njemu radio u Maldivima? Ja kad sam ušao ovdje, on je na primjer Ivana naložio, onda Miljanu, pa šta će se... Znaš šta je bilo? Ali gledaj, ne, ovo nije fair. Ovo nije fair, Gastoze, pričaš neistinu. Ti si najveća šuga, pokazala si svoje pravo lice. Znači, dove večera si pričao sve najgore Vuku, sada kada je Vuk počeo svoj poligraf, sad kao Vuk je do jaja ovo, ne, nisi u pravu. Čekaj, izvini da ti pitam, ja svima treba vama do uške da dođem da kažem. Ne treba meni i Burazeru, nego priča istinu do kraja. Što bi ja to morao da idem do uške? Ima i sada konflikt sa njim, ideš za interakciju koju treba imaš. Ako išta budem rekao Teodori, Đusu i Požge, doći ću tebi da kažem. Ne bi se ti osetio uvređenim. Kada dođe na situacija. Ne, ne, Vuk je Marko, Marko za pojavu što mislim. A Marko mi je najsmešniji zato što Marko nije neko ko je ušao juče u reality. On je čovjek koji ovdje sam živio i učeo se zvoli. Kako upoznati sa Markom inteligenciju koja je vidio jednog špajza, razumiješ? Vidio je da ja nisam taj, da si vidim da... Ne znam više šta kaže za Marko. Razumiješ, vidio je da sam normalan čovjek, razumiješ? A sa njim i Požgaj se sprdao maksimalno. Pogotovo s Buljevim. On ne smije da se sluša. On ne smije da se sluša mene, razumiješ? On mora da priča u kameru nešto da čevrlja. Da priča, Marko skači. On je taj koji kaže da ja sam podigla Marka. Ali jednostavno, onaj čovjek ne može da čuti jedino kad pije nešto, pošto jedino kad pije može da nešto uradi, tako što je isprozivao Ružicu i ostale devojke kako ih je sve jebo u trećoj, četvrtoj sezoni. To si ti, druže, pričaš o sebi. To si ti, ti pričaš o sebi. I te kako se slikta sa Snežom. Sedimo mi za sto. Hvala ima, Bojana, ide emisija. Dosta, polako. Dobro, trenutak jedan gasta živo Marka, pa ćeš ti, sad čekaj. Uda tu, bača ga u nesvijest. Dosta. I uzima Gastos, pa u depresiju, skroz. Buljevi Gastos i uzima flašu, punu. I ovako gađe ga u glavu, kunenti se, uda mu je prošlo. Jer bilo, brate? Atenta, da ne uđe, čovječe. Sad ne bi bio voditelj danas. A sad mu priča. Buke legenda, Buke najbolji si kraj. Koliko je kontradiktivno. Koliko on bude i Marko. Nije to miš. I Marko je intakako. A ti si jedan miš. Ti si jedan svoje pravo lice. Ti si jedan razumiješ. Buke taj koji je gađao Marijanu svojom flašicom kad ga je budila. Ti si me gađao ovdje.
I naposli me ode. Čak i to je da me prebi ovdje. Ali je bila sreća, jedna ovdje je bio duban sa svojom. Mali dobro, popoli na kvalu. A ja ko sam te gađao, nisam tebe gađao, Vuče. Ja sam samo bacio flašu smeće. Nemoj da sad rešao pojma. Nemoj sad da rešao pojma. Evo vidite, koliko ona nagresi. Ja znam da Marko ne kapira, razumeš? Ma da, ti kapiraš. Znači, one dvije masnike im u glavi nikako da se spoje. Tebe pamet na oči, te buljave izlaze, da ti kažem. A što crveniš kad pitu sa mnom? Vidi, nisam ja nik, neće u tebi te, bro. Ne znam, evo, jel te gađao flašicu? Jeste, teo da je... A sad priča! E, bravo! E, ja sam platio svoj kao... Zajmo si me! To je sve, razumiješ? Ajde, reci. Ja sam prišao izjaviti, evo... Čovjek te u rečenici u 30 reči, 25 su mu razumiješ i nikoga ništa ne razumije. Hvala. A, Džus, kako ti komentariš sada ovo što su... Gastoz i Požgaj pozitivni prilikom komentarisanja Vuka, a Vuki... Za Požgaja znam da se njih dvojica kapiraju i da je to zezanje, a Gastoz sad šta priča... Buljivi Gastoz, od toga je Požgaj. Jel tebi jasno? Ne znam da li sam veruju to što priča. Ili je toliko primoran, primorala je situacija. Pa Snežna je ljudina za njih dvojica. Mladine! Ali moram da kažem da uživam u emisiji, nedostaje mi je Vuk ovdje i samo slušam i... A hoćeš da kažem da ti nisam sve to rekao ono večer? Moram ja još dosta svojim Gastozom da radim. Život, a ne znamo ću li imati vremena. Totalno mi je mali potonuo. Što je potonuo? Potonuo, ne znaš što... On se boji Vuka. Znaš i kako se on spadao u četvrtu sezonu dok je bio pod mojom palicom. To je bio posle mene najveći šome. Mladene, ti si bio pod mojom palicom prvo, pa evo sad šesta sezona, pa si ti u petoj osvojio Gastoza, sad si ti postao neki bolji novi Gastoz. Hvala ti. Nemoj tako da znaš. Opa, idemo! Sužajmo! Ali vrati, Vuče, možda dođe vam mi skaču našta Gastoz, ovo ono, to te vrte, si bili kao... Sužaj, Vuče, dođi sam i se znaš da ga istraniramo, volite. Svaki dan, po dva sata treniram Gastoza za napad na Vuka sa forama. Pa da. Vjeruj, za mjesec dođi. Imamo Aleksandru Lovku, sve pišemo. Aleksandre! Vuče, naručimo Burek. Bojanku, poslat ćemo Bojanku. Vuk je... Kao Slavu. Dosta! Vuk je jako inteligentan i moj dobar prijatelj što se pokazalo na poligrafu da smo prijatelji. Boj ne mogu! Ali, ja sam najviše voleo... Ja sam najviše voleo s Vukom kad se sve završi, sednemo i kad pričamo u šiframa napolju, da nas niko ne razume. Imali smo našu... Ali najjača stvar mi je. Ali Vuk kaže da si ti njemu ulizivao sve vreme. Ma, kakvi, pusti to. Ja sam jedno... Naško, samo da kažem jednu stvar. Oni koji su najviše podržavali Vuka ovde. Evo što kaže Vuk bez zezanja, kao Marijana Irma, i ne znam još ko je tu bio, on ih je nazivao totalnim bolidima. A oni i ja smo prijatelji. A oni i ja smo prijatelji. A kako da spože jedna Marijana Irma i neko drugi da bude prijatelj s njim kad smo oni i ja prijatelji. A napolje odemo i smijemo se, totalni bolidi. Podržavaju, dečko, si ti normalan? Naravno, to je Vuk za tebe rekao da si totalni bolid. On je mecena, on je gospodar za tebe, dečko. Gospodar je mecena. Nemoj da se tešiš, tešiš. E, šta? Ali ja nisam znao ošte me toliko vole. Gađa me, ali zato što je čovek imao pritisak, ja nisam znala. Alo, taj dan sam popio 60 pricera ovdje. Ja sam došla šerpom i udarila čerpom. Naravno ću me... Boja, slušaj! Mladine, dosta! Ušao ti je Snežava polijester u Butik Trojku, znaš Novi Beograd, i tražio trenerku da kupi od konobara. Mala se izola ispred kafića. Snežana, ustani! Veliki pozdrav za Medijal. Znaš ti, kad smo Vuk i ja ušli... Ja samo da pozdravim Butik i mog druga Miloša i ostalu ekipu. Izgubila se, cijela bolica se izgubila. I one medicinske sestre i doktorka i svi ne znaju da li priča istinu, da li ja lažem, da li on laže. Ko priča istinu? Kad budete išli na prednju spriječati. Evo, evo, Ivan, evo, Ivan će ispričati. Bojena, slušao. Stajte, ne možete da ti... Sedi samo gasno trenutno, goli Ivan. Odlazim ja u Medijal, kad ima ovaj šalo. Ja odlazim i uzimam knjigu utisaka. I čitam, ono, gubim vreme, ne znam šta da radim. Čitam knjigu utisaka. Dosta! Pa to je posle, ali pre toga. Ja čitam knjigu utisaka u Medijalu. I čitam knjigu utisaka i sad nemam pojma. I piše, i ovako kaže. E, sećaš? Kaže, ulazim ja ovde u Medijal, svaka čast ovom osoblju, ovde je predivno. Kaže, dolazim ja ovde, vidim čoveka sa čalmom na glavi. Ali nemam pojma o kome... Nemam pojma. Znači, ja čitam i ne... Dobro, dalje. Vidim čoveka sa čalmom na glavi. I shvatim da je to jedan reality igrač, jedan veliki igrač, jedan veliki Aleksandar Požga. I shvatam da je to njegova... Jesi čitala?
A brate, ali ja čitam to do kraja i ne znam ko piše. Ja rekao. Aleksandre. Kuće, sve mu ispričao foru iz medijala. A ispričat ću. Aj, ali možda je bolje da se nadovezujem ili ti da pričaš. Ulazimo mi i njemu lošu. Nemoguće. E, ulazimo nas dvojica. Samo da vam kažem, sutra kad bude bila emisija, znači sutra ti mlade ne ustaneš jer ne mogu ovaj Jelena Petka će nas uništiti. Ja sve vreme dajem ovaj Tjeglomiru kadar. Ti, Ivane, moram vas malo, Irma i tako dalje, morate budete aktivni. Da, sve se dogovorite kako ćete sutra. Ulazimo mi i vidimo mi gužvu. Tu ima dosta medicinskih sestara, doktorka, doktorke. I sad njemu lošom prepio, nije pio vodu. Jeo čajnu i štangle, onako ko šta piće. Znaš, nije mu bilo dobro, nije spavao. Vidim ja njemu pritisak i mi ulazimo i pitan šta mu je. Ja kažem, vidite, oprezno s njim. Neću, neću. To će Vuk nastaviti. Kaže, ja oprezno, oprezno sa njim, on je na heroinu. Kako je mali volio. Znaš kako su se skupili doktori? A ti ispričaj dalje. Bojano, mora se smije zbog kuzbe. Ne se smije, što su kaži. Idemo dalje, idemo dalje. Znaš koliko su ga zadržali, Bojano? Hoću kući! 4 sata smo bili. Stejte. Sljedeće pitanje. Pitali smo... Ovo je nemoguće, majke. Pitali smo Vuka da li je istina da su vaši napadi na Gastoza bili lažni. Vuk je rekao da je to istina. Režija. Ali to je laž isto. Ja sam najveći lažo. To je mali. Alo, uličar. Šta tražiš? Vaš odgovor je... Laž. Laž! Nisu bili lažni napadi na Gastoza. Ne, moram ovog malog buljog, moram da ga napadam. Ne, pazite ovako, ja sam došao... Čekaj, šta su ti ljudi napolju govorili nakon izlaska? Sada to da si imao sukob sa Gastozom, a Gastozom... Šta te, Burazenge? Pa pazi, ovo, samo me sad prati Burazenge, svi su ga provalili, sad je gotovo. Pozdrav za moje Burazenge, volim da staviš i molim da se uplatite mi. Gde su oni vama jeli, Zorice, uplatite mi more, Kanada, gde ste bili Kuba? Ti fana, to ja moram. Molim vas, uplatite meni, bar odim u buljarice, molim vas, pa moram. Ja sam skroman dečak. Može i vozom, može i vozom. Švercovat ću se do Bijelog polja pa ću kupiti kartu. Mi što smo dobili od naših fanova, ne znam da će i ko ste ovakad iz ove kuće da dobije. Pa ne, ne, ne. Kako su komentari? Pa ne, ja sam njega odio. Jesu li ti rekli bravo svaka čast, dobro si to radio? Ne, ne, hvala Bogu, vidite ovako. I sada, evo, naprijed, kad se vješao napolje, ima on stvarno, ima, pazi, gen, de facto, on ima svoje te fanove i tako dalje. Ima glasače, naprijed, Dalila je isto jako popularna napolju. Mislim, svaki čovjek je ovdje individua za sebe. Marka isto vole, Milija, sve ljude vole. Tako ga i zovu, znaš. I sad vidio, čemu se radi. Marka tako i zovu. I sad, naprijed, konkretno, Gastos, ja kad sam došao, ti mala tebe, Seljančuru, ajde izolacija. Dobar, dosta ostali. Moljec, Snežna Pariza, iskuša da si. I sad vidite ovako, ja kad sam došao ovdje, znači Požga je znao da ću njega uništiti, on je to znao, ja sam to rekao prvi dan. Međutim, Gastos je bio najlukaviji od njih. Gastos je mali, paco, namazan. I on sve oko mene trči, ja tu pevam, on mi kao snima pjesme, Kikinda, ovo, ono. Majke ti. I dok ja njega nisam provalio. I ja sam njega pustio, u stvari, njegov kardinal je bio, da. Ne, on je preko Požga radio to, onda Nina me napadala, prlja, ti si manje. Sve ćete se vidjeti šta je bilo, mi se pričamo realno. Koja je teorija za me, Rivosti? Marijana, ne znam, svi su me napadali. Koji se Gastos zove? Apsolutno, on je radio iz dvojke. On je znao, kad uđe sa mnom konflikt jedan na jedan, da je to kraj. I ja to priznajem, ja kažem, ja prve nedelje se ošto nisam snašao. Išao mu izolaciju, ti si me uništila skroz. I kada sam se onda da ugirao... Ja sam te kalila. Tako je. I onda je počelo uništavanje malog. Onda je mali počeo da skida gaće, upod Buljevi Gastos, Isko, Zagir su bili ovde. Ja sam rekao, mali mangu. Jer rekao, sad je totalno. Iza 7 dana je mali. Na Ida ga ostala 5 puta, prevarila ga 3 puta. Ne znam šta je bilo, skidao je gaće, upada u depresiju, pio i tako dalje. Ja da sam ostao još 2 nedelje u realitiju, pa kako je on bi se ubio? Ja sam rekao, Požgaj, Požgaj, da sam ja ostao do nove godine. Ja sam njemu rekao, kao jedan ovdje će završiti. Čekaj, ti stvarno misliš da bi se Gastos ubio da si ti ostao? Mojke mi 100%. Ja sam već ostavio pismo produkciju slučaj da on ne bude diskvalifikovao, da ću da se ubijem i da što ja ne bude. Dalila, da čujemo tvoje komentare samo na to što je Vuk sad izjavio da bi se Gastos ubio da je on ostao. Ja sam njega, on se meni čepi, ali ti viš? Meni je ovaj Vuk jako drag i naravno momak koji je mnogo, mnogo inteligentan i njegova svaka priča je zanimljiva, interesantna. Ima početak, ima kraj, jako lijepo priča i slušam ga pažljivo cijelu noć. A što se tiče Gastoza, ma Gastoz nema tu šta. Vuk kad je ovdje, on njega zgazi samo tako. Njega nije ni teško zgaziti. Njega je Mili stvarno gazio. Ne slažem se s Vukom, ne slažem se s Vukom. To što kaže da je on inteligentan, on uopšte nije inteligentan, on je samo jedan klinac koji je trenutno u fazi odrastanja i koji misli da i dalje se da neko pada na te njegove neke fore glupe dječije. Pa vi ne možete da živite s tim da je Gastos ko je inteligentan, ko je inteligentan i koga ja mogu da slušam i ko ima šta za pametno reći. Evo, mimo Vuka, pošto Vuk nije u realitiju, to je Džus koji ima nešto da kaže pametno.
Ubi se, 24 sata. Ja samo torbicu izvedi iz džepa. Ja prvenstveno pričam za stolom kada neko ustane da komentariše neku situaciju. A balave manipuliše sa ovim sitnim ribicama njenim, aplauderima. Lakić. I Dalila. I Marko, što dobro procjenjuje situacije, nekad se ne izražava lijepo. To su najjači reality gledači četvrte sezone. To su po meni osobe koje su inteligentne. Hele, da otvori odgajivačicu pasa napravo. A ovo ostalo... Došla je ovdje i napravila svoju sa Lakićem, Irmom, Marijanom. Širi se odgajivačnica. Kad su gladni, samo laju. A kad ih nahrani, šetaju u krug po dvorištu. Svako večer kad dođe Božka, djelom, dođu po 2-3 poprite, imaju pravo jednog da umoću sos. U sour cream. Idi si to jeo i pio. Kocku čokolade, da. Kako ona zove žetone. Ajde, dođi po žetone. Ja ne znam što i moji komentari ovako bole. Milija sam također zaboravila. Da, Dalila, ali Gazdos kaže da vi ne razumete njegov i Vukov odnos. Oni izgleda imaju nešto. A koji odnos? Koji odnos ja njih gazim? Ja sam kao Stalin, ono što je gazio, ovo je u Sibiru ovako. Oni se pali na to Vuk i malo pohvali. Oni kao misle da je to tako. Ne, ali oni, znaš koja je to logika, Bojana? Ako ne možemo da pobediš, pridružimo se. I oni da mogu sad ovde, ljubili bi mi noge svaki dan, jer sad znaju da sam gore voditelj i ide rokanje, razumeš? Ja čim vidim, Bojana. Je, sad, na primjer, ja znam kad meni Dalija kaže, ti si dobar, što sam bio dobar od prvog dana. S Markom sam bio dobar, ne znam, sa Irmom, sa Đusom i tako dalje, ja znam, sa Spahom. Ja čim vidim da neka osoba... Ja viš, ja viš kako vam pričam. Ajde, bez zezanja, ako smiješ kaži. Možda prođu u platiće. Ako smiješ kaži. To je taj live. Dalila. Šta si? Kako smo se smejali Spahu sa tvojim orama koje sam ja prosipao? Marijana. Kad ti kažeš foru za Spahu da ga prosipao, onda odemo napolje i smemo. Evo ti kažem, Bojan, evo, prvi indikator. Ja ne moram u realitu. Svi govore, to je taj life, malo teže, buljavi, Snježana. Šta ću ja ne trebujem? Ja ovdje budem mjesec dana i dve godine sam miran. I to je realno. Dalila. Pa to je realno, to je taj. Kako da znate ko je ovdje inteligentan? Pa po uključenju Skrivene. Skrivena njih tako izvoza ovdje, da oni pomisle da im je Skrivena prijatelj. Evo, čekamo Skrivenog da se javi. Pomisle da im je Skrivena prijatelj, pa onda pomisle odjednom da ih Skrivena ne voli. A ona kad priča, kroz tu priču da ih Šatro ne voli, baš u tom im pokazuje da ih voli. Ali oni su glupi i ti pojedinci to ne shvataju. Da, to je nemoguće. I što moram da kažem, mrzim ljude, odnosno ne volim ljude koji... Znači, Dalilu ne voli uopšte! Koji podilaze drugima, a to radi Gastos, to radi Požgaj. Spaho je počeo da podilazi isto, to me nervira kod njega kad namiguje to i kao, znaš, za šou. Mani me se, ili si čovjek ili si reality igrač, odluči se. To što smo mi u reality ovdje po treću sezonu ne mora znaći da smo reality igrači, nego vjerovatno zato što nam nešto treba u spoljnom životu. Tako da, ovdje je manjak ljudi kao što su Vuk, Džus i tako dalje, da ne nabrajam ponovo. I on treba da uđe ovdje. Super je biti voditelj i sve to, ali ovakav čovjek je potreban baš za ovaj show i to je to. Vas dvojite se najveće ulizice, to je rekao Dalila. Ne, ja nemam baš da mi plevu. Bože, Spako, moja dva si novca, vidi. Spako, ustani času, volim. Vidi ovako. Vuk i ja smo prošli neke škole. Gde su nas naučili taktika se zove dobar i loš policajac. A, koristili smo Spaka za igrač. Vuk je bio dobar policajac koji je uvijek potrebio Spaka. A ja sam bio loš policajac koji je kritikuo Spaka. A na kraju smo se Vuk i ja smejali Spaku. E, sam više, evo. Ivan, izbaciš samo jedna reč. Jedno pravo lije. Bio si u našoj mašini dobar loš policajac. Ta manipulacija. Pa da, tako je. Spako. E, sad vidi ovako. On je cijel život ovo radio. Napolju i ode. Niko ne može da folira. Svi ode pokažu svoje pravo lice. Vuče. Evo dugo sve. Jedan veliki igrač kao što je Aleksandar, ustao je sad i rekao je da se igrao ti sa mnom. Ne, slušaj se sad. Dosta. Ne. Ja u to ne verujem. Ali to je laž. Možda je on... Oni ništa nisu, svi pratili poligraf. Možda je on sprdo ili na ove fazone više pustim ovde i izađem ovde. Sa Vukom sam imao toliko konstruktivnih razgovora. Dobri razgovora o svemu, o porodici. O politici, o sportu, o životu u ovom realitiju. Brate, definitivno, ovo sad što vam govori, on možda ustali šta, osjetili smo da je igrač i definitivno usto je čovjek objašnjava neke priče. Sulejman. Ne verujem ja, ako mu neko veruje, ja mu ne verujem. Spak. Evo, sad je namignuo i rekao, gledaj sad kako će se primi i ti ustaneš i primiš se, jebote. A čekaj, ko se primio? Jedan je Aleksandar Požgaj, kralj drame. Vidiš?
A ti si... Pa ja ti kažem. Ali ti si se više primio nego ja. Kakaj? Ali slušajte. Ja sam ustao... Ja sam ustao da kažem... A ti bolidu što Vuk kaže? ...nefitljeno njegovu igru. A znam ko je Vuk. Ništa ja nisam rekao. Nisam ja nikog folirao. Ništa ja nisam rekao. Marijana, dosta. Rekao sam samo kad ova dvojica, još jedna osoba pusti. Pustim ovdje. Marijana, kako moj dobar drug može da se... Izolacija Marijana, pođe napolje. Ustanite od ove. A što je izolacija napolje? Evo vidite šta je, evo vidite šta je smisno. Kreni odmah. Biseksualno. Izvolite od ove. Samo sekund. Od svega ovog večera su se izdešavalo poligraf i sve to. Ja samo vidim da su ljudi preko noći prosto postali pametni, pošto do juče niko od ovih ljudi nije ovako razmišljao, tako da baš vidim dosta promjena ovde. Znači ja sam osvetlio. Na koga misliš konkretno? Pa na većinu, u principu većina ljudi koja je ustala, pričala. Vidim da se ljudi dosta prepucavaju preko Vuka. Mene stvarno zanima ovaj poligraf i zanima me priča, razumeš, kao priča. Ja lično i moj odnos sa Vukom, ima dosta stvari koje sam ja njemu ovde zamerala, ali ne stvari, nego više situacija gde on možda nije odreagovao kako bih ja odreagovala. U principu dobro smo se slagali, ali mislim da to nije predmet ove noći. Koga si prvo poljubila na Kvarno, mala, reci sada u live. Ma ovo izmišlja, hoće kadar preko mene, sad ja hvatam preko njega, nije nego komentarišem. Tako da dosta se ljudi promenilo, ne znam što ovo rade večera svi. Ne znam stvarno šta vam... Hoće da bude poznati, kao ja ne znam da ćemo se podoljati. Irma se... To samo može Irma da bude dobro s Vukom, pošto Valeri razumio, on je maziko malo javni i to je to. Dalila, ustani! Vuk tera svoju priču, ima dve golubice okolo, on jebe, brate, pio i to je to. Ne, oni se sad, pošto ne... Jesi me ti Bojana razumela? Dobrodošla u reality ovdje se 4 mjeseca. Normalno je da komentarišemo poligraf. Ne da komentarišete. I da se prepucavamo između sebe. Ne, nije ovo klasič... Ne, je li ovo bilo komentarisanje poligrafa ili se već pola sata, 45 minuta priča o nekim totalno drugim stvarima? Na osnovu čovjeka koji je na poligraf. Ali ne na osnovu njegovog poligrafa. Molim vas, produkcija naprave. Dobro, Gaston, kaže se samo o njemu priča. To je realna priča, dečko, ima pitanja za mene. Ustala je velika Dalila, znači pobednica Moreno, Paris Hilton, Hammer, pasa, svi krasa. Ajde, Vane, Vane, slitajte još malo. Ajde, slitajte još malo. Malčik, priđi si da. Malčik. Kako je ovo šugo? Ajde, ne guzi se. Čekaj, Vuče, ali meni nije jasno zašto si ti njemu toliko simpatičan. Gastoze. Ma mali je možda kao požge biseksualac, nikad se ne zna. Samo on i ja znamo kako smo poruke razmenjivali u vezi 6. sezone. Ja sam znao da će on večeras da bude na poligrafu, tako da... Mi se znamo još od ranije. Da li je tebi isto jasno sad? Oni meni šeto pobjelo po Turku. Večeras, kao da mi čitaš misli, mislim i inače, ali večeras pogotovo. Ono, malo pre kad si me pitala, bukvalno 5 sekundi pre toga, pitanje isto sebi postavljam. Šta je ovo i šta ovi pričaju? Ne, meni nije jasno, moraš da ti pojasniš. Ne, znaš šta je najveći apsurd? Naprijed je to Džus. Čovjekom s kojim sam spavao, on nije ustao, nijedom da mi pozdravio. Je bilo to na poligrafu. Je bilo na poligrafu da smo spavali zajedno. Vlade, Emi koji znam 5 godina i tako dalje. Čekaj, Džus, najviše se Vuku obradovao Gastoz. On ima najljepše reći za njega. Ja sam njegov mecena, slušaj ovo. Gastoz voli kad ga šibaju. On je sad u masu, da on to voli. Nismo mislili da on to voli u vezama, nismo znali da voli u prijateljstvu. Pitao je da je njemu lepo, Zorica dala medalu, malo medala, nogu i čao, šta će klijent balat? Gastoz u stvari obožava autoritet. Dosta! Gastoz obožava autoritet, on voli domino. On voli domino, voli domino, voli autoritet, on voli da ga gaze. Znaš šta je rekao Stalin? Čuda rečenica. Slušaj. Nije tema Irma. Evo, znaš šta je Stalin rekao? Poligraf konstantno. Vuk Irma, Vuk Irma. Dobro, Irma, sedi sad, nisi ti tema, hajde. Izvoli i Vuče. Evo, to ti je, znači, 3 šuge. Ovo je mala, najveća, stvarno šuga velika. Nije dvojice su. Daj, ajde. Izgaziti morskog ježa. Ali je smiješno, uvreće od smijeha. Snježana! Snježana, vidi. Džus, on će njegove pore sve koriste. Ovo je ozbiljan mentol. Gastos postaje Vuk. Vuče. Tako je, tako je. Pa da te razumem da sam mentol, nego nisi ni to. Ne, ja kažem strah. Strah je čudo. Kažeš ta granica čuva strah. Stalin je rekao najbolje rečenicu. Kaže, bolje da me se boje nego da me vole.
I to je stvarno se pokazalo ovako. Jer sad vidite, dve najveće čepulje, Šlihto mi ne dođe vam, Pridzisiju da malčik. Sad ispa žalost. Vi mi ovo rekla, dobro je čoveka, ali malo, teško je biti ljud. Ne, ali vidite, evo sad na primjer Džus. Eto, moj kum s kojim se ja ležu, spavali smo zajedno i tako dalje. Dalila, dosta. Ne, ozbiljno, bio sam se, on sam uvijek bio super. Irma i taj, znači to su neki ljudi s kojima sam jako bio dobar. Ja. I Teodora, Gasto Zene, dovikujte se ljudi, šta ajde, s vama? Ljudima, i mlade, i mlade. Zađi napolje, Gasto Zene, kaj? Ali šta je sad, na primjer, totalno ovo je apsolutno. Bojana također, napolje odmah, kreni. E, ali to ja govori o njihovom kvalitetu. Sad bez jesna. Vidite, i Božga i Gastos. Oni uvijek se vezuju, naprave priču o Vesti Rivez da ne pričamo. Mislim, oni totalno posebno neku priču koja nema veze ni sa realitijem i tako dalje, ali njih dvojica jako dobro koriste situaciju. Traže kadar i preko mene i preko sutra nekog petog gosta. Koji dvojica? Jer oni nemaju obraza. Pa ni Šlihtomir ni Tjeglomir. Nemaju obraza. Znači Tjeglomir i Šlihtomir, dva čoveka. Pa viš ovo, ja ga napušam svaki dan. Ja mu kažem ti si lopo, prevarant, homoseksualac, Sara te izdržavala, žena, ovo. Ma njega to ništa ne interesuje. On to, ma njega boli o Lakić, mu kaže ovo. Ma njega to ne zanima. Samo da kotrljaju, to je to. Uče. Ovako, da povijem jednog čovjeka, velikog, velikog maga politike koji je spojio, koji je, neću ga imenovati, koji je spojio Vuka i mene i koji je pokazao da sa par hiljada glasova možeš da dobiješ kad imaš Vuka i mene tri narodna poslanika. Kaka je to muzika? Zovite doktora, popa! Ovo je najveći realisti, majke. Pa gdje pođe, ja glasam za tebe, majke, sljedeća nominacija. Vesta, dođeš mi 700 dijera. Čekajte. Ima 250. Aleksandre. Vuk kaže da ti nemaš obraza. Mira moja, Mira moja. Da ne znaš šta je čast. Da bi gazio preko svega da dođeš. Ti ne čuješ ni jednu njegovu uvredu, ni jednu... Ma kako? Je li bilo da smo dobri prijatelji? On je rekao ne i slaguje. Rekao sam, da, mi smo... Evo, Teodora, ustani! O, ne mogu ti kakvi su ovo glupak, ovo je najglupiji dečko! Evo, pošto je Vuk... Kako sam ja vidio, on iz Gastos! Pošto je Vuk... Ne, ne, stani, pitanje je bilo, da li istina ste vi... Bože, inače, vrlo dobi pitanje, on je rekao da i odgovor je bio vaš. Ne pratiš poligraf. Ne, nego ti ne pratiš. Ne pratiš poligraf. Pa gdje ovo je najče? Još jed... Ne, rekao je ne. Ne. Rekao je ne. Rekao je ne, Teodora, verujem. Ne, rekao sam da, ali je bio ovaj. Ali će evo Teodora jedan koji je pratio, majke. Rekao je, vrati u poligraf. Sejte. Vrati pitanje. E, a evo, pošto je sad on voditelj, verovatno se neće vraćati. Evo, i ne, bila je priča, dana, bila je priča, imam taktiku, pošto Vuk ima devojku godinu i po dana i ljubio se ovdje i sa Meom i sa svima. Ali bez jezika. Bez jezika, zato što njegova devojka mu ne bi oprostila da se ljubi s jezikom. Ali imam dečka, alo. Vidi ga, evo ga biseksualac. Bravo, poštovani gledaj, ja sam doktor, znao sam. Ja sam seriozan za njega i za gasa. Gde je dokaz? Znači, ja treba napravio emisiju, dva sata radim s njima. Penicilin, majke. Gde je govorio... Koliko oni nemaju obraza, bako, viš ti ovo? Evo, Irma je čist primer. Ovo je nemoguće, majke. Gde smo mi u šiframa... Pa, ne ustaneš ti. Mlade, ne ustane od njih. Gde smo mi u šiframa pričali koju devojku... Čekaj, Aleksandre, zašto se toliko ti raduješ Vukovom dolasku ako te čovek nagrdio? Pa nije me nagrdio. Kako moj dobar prijatelj može da me nagrdi? Ja moram kažem istinu. Ali bez zezanja. Kako ne uči? Pa ja bojam uđi kući, majke mi je to pa ovo su dvije najže. Pa ovako, pa ja sam rekao, vidio, pa ovo nema. Ovo je šeće, ali ovo nema odnosno. Jes ti šacu? Pa da li ovo bruka? Kaže Hasan Dudić. Ja sam iz sela. E, nema veze. Slušaj, kaže Hasan Dudić. Juče mi u emisiji. Ova mala danas Aleksandra hoće očinom. Jako, nemoj, molim te, za njega i za Tjegomir. Nemoj napavite, viš da je mali u depresi. Juče u emisiji, Ken, došli gost. Hoće ga razapnu. Ja majke mi rekao, nemojte, molim da spusti malo loptu. Ja bacim malo na Ivana, vamo tamo. Jedno čekam te goste što me razapnu. Jer on zna da ispada kao da ja vodim emisiju, samo napravim njega i Gastosa. On ne zna koliko ljudi mrze napolju. Jeli, jesi savio fišek da je pomoći? Koliko ih mrze ljudi napolju? A ne, Požega je pokazao ko je šta je. Nema veze, on igra igru i on je stvarno de facto u centru pažnje. Ima dobro, nema veze da li je drugi, peti, to nije ni bitno. Na primjer, mlade da za njega, ljudi na tri u čelu. Ne, ljudi, pa 15 u čelu. Džus, ne znam, Spahu, na primjer, oni pocenjuju Spaha. Amy, na primjer, žao mi, na primjer, što Amy, što se nije malo razradila. A šta ti govorio za Spaha? Ja. Aj sad. A Spaha je. Aj kad smo... A ne, nije aktivna malo. Ajde. Bubula. Samo da vam kažem, nadimak za Amy je Bubula, ona zna zašto. Zovite je Bubula, Bubula. Što preskačeš njemu Spahla? Nemoj, molim te. Bubula. Jesmo se igrali dobrog i lošeg policajca, da ja budem loša, ti dobro. A evo sad oće posluže meni, kao da je Spahov Emerson. Bojana, kao da je Spahov sad radio kao porti negde. Svaki dan smo dizali tenziju Spahu. On ga je hvalio i dizao mu adrenalina, ja ga napadao. Pravili. E, a teo je da pokaže da smo on i ja jači od narodnog poslanika koji je bio u tri mandata. Da možemo da vrtimo. E, to je mnogo iskusnije političar od nas. E, to je taj takozvani politički spin, to vi ne znate. Evo vidite šta je Požega, svaka mu čast. Znači, to je to što se zove... To smo se Vuk i ja igrali. To je spin. Oni ne znaju što je znači. Vuk i ja smo se igrali. On to sve ispinu. I on sad dok ne... Starija čerta od tebe. Vuk i ja.
volimo da proverimo te iskusnije ljude od nas, pogotovo političari i ostali. Volimo malo da se igramo tog Levka. Ajde ti sad, Gastus, ajde malo. Dve buve! Buljevi! Buljevi ga! Umreće mi spavno, bolj! Nemoj kume, molim te! Duče! Ovo je najveći mi, ali duče! Ovaj mali noćas takve fore bačao, a ja hoću da umrem. Vjeruješ li? Ali namjerno, samo da ne bi tužba bila, smijemo se do kraja realitija. Ali još 15 dana Požgav je završio priču. Nema ga više u realitiju. Bojana, vi Šapca... Čekaj, kako bi još imaš i gazda za oponašanje večeras? Ma, ovo je nemoguće, oni su pokazali svoje pravo. Vuk je šokiran, Đusta Kolić. Ja sam šokiran, ja uvesno bilo. Oni nose pijame, njih ti se razlikuju od nas svih. Oni nose pijame kad spavaju. Sa Simpsonovima. Ti si bila 15 dana u rijaliti, postala si voditeljka. On će biti 3 mjeseci i poće kuće. Vi Šapca ne možete dugo rijaliti. A Gastu će biti portir na freestyle. Na broj jednog rijaliti grabiš Šapca koji ostane. Portir mali. Nema. Šabac nije za rijaliti, vi ste za malo ljepše stvari. Ovaj da druka, a ti da vodiš. Ne, ali juče stvarno ovi ljudi koji su bili Hasan, pa si Hasan je porekli mi Šabac. Oni kažu katastrofa za njega. Gastu ti šta? On je spreman da uradi sve. Aleksandra. Ne, ne, pazite ovako. Pazi, on nije glup. Ali on koristi taj stil. Treba se nađem s Požgavom u Šapcu, brate. E, Bojana, moram nešto kao. Treba ti obezbeđenje. Pričam ja. Gledam ja. Ne smijemo sad ni u Loznicu na piće nije. E, kakvi, pa ni Vuk ne smije. Paga, ni mali, ni mali. Bojana, kaži. Dobro, vidi samo. Umrat ću od njega. Volim Vuk. Volim ga. On je zaljubljen u me, pita ga je. Treba se jedan pitanje da li je on zaljubljen u me. Idemo dalje, došli smo do pitanja koje se tiče zaljubljenosti. Ređe neka Sneža odmah dođe u vilu. Snježana! Jer se pitanje tiče Sneže. Ne, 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 ne. Pa ne znam, bilo mi malo neprijatno. Ne, ali najveća je fora, slušao Kevin dok sam bio dobro. Ali čudno je da od svih devojaka ti najviše obraćaš pažnju na nju. Ali ona je totalni kreten, pazite ovako. Naprimjer, evo vidi ovako. Dosta ostali. Mala jedna moća. Što se tiče Snežane, ja sam rekao za nju. Sad bez veze. Dosta. Gastus je, na primjer... Izolacija je ovakveni. On će, na primjer, napolje da se drugi stavno zato što mi se čep. Ja to znam. Razumeš? S pola ljudi se ovdje nikom se neće javiti. Ni Lakiću, ni Dalili, ni ovom dečku. Ne, nema već zašto je Šuga, on će mene da zove. Ja to znam te ljudi, ja to znam kad sam išao iz Maldiva. Ko će ti zove? Ovo je mali paco, ima da zove svaki dan. Onda ovaj gospodin Šliktome. Ja se njoj nisam javljao. Kad je trebao broj telefona, Jovana. Ja sam joj dao. Ma nema veze, alo. Stani. Ne, ja sam... Jovana je trudna, alo, sa Svjetlomirom. Nije trudno ima... Nije još vreme da kažemo tu informaciju. Vuče! Ali, što se tiče, na primjer, Snežane Kusarac... Pazite ovako, ja sam možda neki način napravio grešku, jer ja sam to Snježana. Pazite sad, ja, to kad sam bio u Pragu, svi se deru Snježana. Znači, ja kažem, koliko su parovi, gledam, vi to ne možete veriti. Znači, svi profili ljudi. I sad vidite ovako, znači, ja sam joj napravio marketing full follow. Znači, Snježana, Kusarac i ono kad sam se na Parizu. Pa ne, ja sam gledao, ja gledam totalno reality s nekog drugog aspekta kao profesionalac. Naprimjer, Gastus, pošto je sujetna džukelica mala, on to nikad neće raditi, Požga isto i tako dalje. Ja sam gledao da dižem neke igrače. Naprimjer sad, kada je Džus konkretno, eto, prvih 10-15 dana kad sam ja došao, ovdje on je bio u depresiji, ja sam dosta energije stvarno izgubio na njega jer on se nije pronašao, nije našao zajednički jezik. Opet, apropo ove priče što se tiče Ivana Marinkovića, mi smo imali konflikt i tako dalje, ali smo se opet nekako neki način zgotivili. Isto vam kažem, on je meni totalno gotivan lik. Ja mislim generalno da nije imao sreće u životu s tim pevačicama. Ja tu uvijek govorim da tu nema sreće, što kažu stari ljudi, kaže ko se uda za pevačicu, ko je oženi, kaže opština ga sahranjuje. Naprimjer, Mili opet imao svoju neku priču. Znači, generalno sam ja bio sa dosta ljudi, kažemo, apsolutno onako na neki način, na nekim relacijama jako dobri. Sa Markom sam bio izuzetno dobar. Ne znam, Mladen isto kada je došao, da je Amy, znam, eto, Zoricu, ne znam. Iako smo imali, da kažemo, neke konflikte, ali... Pa ne, kad sam ja trebao dođem u četvorku, ne, ne. Ja znam kad sam trebao dođem u četvorku, naprijed konkretno Vesna Rivas. Ja kad sam ušao... Dobro, obratimo se samo na priču o Zorici, jer dosta ljudi napolje komentarisao da vas dvoje imate neki sukob, zašto? Ne, ja kad sam bio, ja sam trebao dođem u četvorku, kad sam tamo u Maldivima, kad sam bio, ja nisam mogu dođem zbog posla. I trebao je tu bila frka, jurnjava, nisam mogu to završiti, sam ja u stalnom radom odnosu. To vi znate svi, nije ni bitno. I sad kad sam trebao dođem u četvorku, vi ste, Vesna Rivas me uništavala, ali nema veze, ja Vesnu gotovim, meni je Vesna mangupir, ja sam Vesin, mentalni sklop, njen centralni periferni nervi, svi sam provalio. I ona toliko dobro vozi priču, ona napravi od ničega, majke mi, ona je meni totalno fascinantna, žena s 55 godina. Ali Vesna ćemo kasnije, sad se bavimo Zorica. Što se tiče Zorice, Zorica me je napadala u četvrtoj sezoni.
da sam ovakav manijak. Znam ono kad se bio uključio jednom, ti si istina narkodiler, kriminalac. Jeste tužio? Ma deće, pa izdaj ja požge cinkaras. Pa ja čovječe nikad u životu nikom. Pa zašto bih ja tebi rekla da si ti kriminalac i ne znam ništa o tebi? Ne, nego to je bilo u četvrtoj sezoni. Pa baš u četvrtoj sezoni. Pa ne znam zašto. Ja te nisam ni srela u životu. Pa gde ti mene možda sretiš? Alo, bre, ja sam veliki zalog za običaj smrti. Mene nastavi. Čekaj, Zorice, jesi li ti to rekla ili nisi? Ne, nešto ne, ja, on nije ni bio u četvrtoj sezoni, ne, nego si, niti sam, ja sam se ikada sreli u životu. Pa ne možemo, gde ti mene možda sretiš? Gde me sretiš? U Rimu, gde? Gde me sretiš? Možda u Rimu. Pa da, u Via Nacionale. Ne, ja sam nevidljiv. Znaš kako kažu, Vuk Đurić je kao duh. Samo nestane, like a ghost. Znači, ja ne živim taj život. Ja sam dečko upoznala... Čekaj, šta je rekla Zorica? Ja sam dečko upoznala ovde... Ne, nego me napadala, ne. Ovde... Ona mala, kako su... Ovaj... Pojma nema. Ja pelo, što ti posle pelo. Daj, daj. Da. Oni su nju nešto tu, sad ne znam šta je bilo tu, nemam pojma. Nešto da, ona me je nešto napadala tu, nešto me... Ja znam, sad ne mogu sjetiti, ja znam. Ali kako sam je mogla te napadati onda... kad ti nikada nisi bio ovde? Nismo se nikada... Čuvat ću se, evo, evo, Vesna Rivac, Saška Karan bila Vesna Rivac, ja gledam, jel ti znaš, Mark? Čuli jel ti si reo? Da bi te ja napadala. Jeste me napadali, svaki dan ste pričali o meni, Jelena Golubović, vi ste svaki dan pričali Vuk ulazi, Vuk ulazi, se ne treba dođe tako. I prvih mjesec dana, dva su oni bojali. I gasto svi, sećate, evo ti gasto, budi jednom od Bojeva. Ostao priča od Maldiva. Apsolutno, jer su oni čekali svaki. Ajde, mene dosta više. Da, da, da. Onda je gasto s drugom gorao da ti... Da, da, ona me napada kad sam odložio emisije, sećate. Ja samo znam za jedan nemili događaj gde sam ja ovaj... Kad sam me napala u Nojna, pa to je nemoguće, ja sedim u kafiću. Otvorim vagu na dve strane, Zorica Dukić. Vidi, ja nikada nisam rekla ni jednu jedinu rečenicu za novine do pre... Ma nema veze, ja to ne gledam. Mesec dana, otprilike, da. Koji onda nemili događaj? Pa, i Snajki. To je jedino što ja znam kada su me novinari pozvali i pitali kakav komentar imam na to, jer sam ja neko ko poznaje Cecu iz spoljnog sveta, jer je u vezi i sada će postati majka, rodit će bebicu mom drugoj prijatelju. I ja sam rekla da ja najoštrije osuđujem taj čin. I to je sve. To je jedna jedina rečenica koju sam ja rekla i ništa više. To je bilo dve strane. Slušaj, ja sedim u kafiću. Pa dobro, vole. Nema veze. Dobro, nema veze. Da začine. Pazite ljudi, ali mene može. Ja nikad u životu, nikad nisam nekoga cinkario, nisam neko tužio. Ja to ovo što je požel nije tužio. To ne bi radio nikad u životu. Bolje se izmijete. Nema veze. Ti imaš neki svoj kodeks. Okej, razumete. Evo zna Emi, zna kad smo bili u Maldivima. Kako se imamo, znaš što su Emi napravili? Za Kevu, za Ćaleta, nikad u životu... Ali vidiš, tužila sam ja novine za malo veći broj naslova, baš nema veze, toga ma ne, ti si meni gotivna, što Kevin, pišu moja. Ono što ja ne govorim, pa onda dođem tako u neke... Ma nema veze, neke... ma ne, nego ne trebate to raditi, vidite ovo. Pazite, mi smo u reality. I ovde svako može, evo ja sam, na primjer, ispričao neku priču, Mili ispričao priču, da bude nešto zanimljivo, a ne da se tužite i čim postoji taj strah. Ako ja sad nesem tebi nešto kažem, ti meni, nema tu gema, nema igre, nema hemije, nema čao. Ali gledaj da ti kažem nešto, za svaku igru mora da postoji neka granica, jel tako? Apsolutno da. Neka moralna norma, jel? Bravo, ne, ne, evo i to ja kažem. Evo, trenutak jedan samo, Mili, ustani. Vuče, hvala ti što si mi rekao. Nisam znao da devojka je tako kleveta, ali pretpostavljam da je to su iz njenih usta. Evo ona meni je rekla da me je tužila. Ne znam zašto me je tužila ovde. Ja nju nisam tužio. Srbijo narode, razbio mi flašu u glavu, pa nisam bio cikaroš. Ceo Beograd me je zvao napolju. To ti tužila Milija. I ona, znate šta ona meni rekla? Znate šta mi je rekla? Ona mi se ovde, da ću da kažem. Ona kaže, pa dobro, nemaš nikakve dokaze, nisi prijavio policiju. Pa naravno da nisam. Nisam teo. A ja ne znam, evo kaži sad narodu. Nije ni bitno, zašto si ti mene, devojko, draga, tužila? Ti jako dobro znaš koje si laži neistine iznosio meni dok sam bila ovde i kad sam napustila realitet. Ne, ovde dok si bila. Vidi ovako. A ti za mene? Gledaj ovako, moj ugovor je ovde bio na tri nedelje zbog mojih poslovnih obaveza. Dobro, to mene ne zanima. Samim tim što sam ja izašla na ovo vrata... Dobro, vi o ugovorima ne možeš da pitaš što je zabranjeno, ne možeš Zorici, ni ti ti bilo ko. Ja sam prestala da budem učesnik ovog realiteta. Nije tačno, idemo dalje. Uključivala si se. Druga stvar, ja sam prestala da budem učesnik ovog realiteta. Druga stvar, bila učesnik ili ne, ja po zakonu... Ti si ovde rekla da podvodi žene. Ti si rekla da imamo dokaze sve. I to je to. Da si rekla ironično ili ovako. Ti, dušo moja, izađi na sud, dokaži sve klevete koje si izneo o meni. A ti o meni? Marko, tuži me. Ne, pa i mene je Zorica tužila, ali nikako tužba da mi stigne. Nisam tebe, nisam tebe. A ja mislim, ono kad si zvala na uključenje. Nisam. A znaš kada sam mi pitao? Jedva čekam tužbe da mi stigne. Ja nisam znao. Zašto nisi Marka tužila, Zorice, a Marko ti je rekao još gore stvari nego mi? Šta je Marko rekao da sam baba, da mi seda kosa? Dobro, ali nije to. Ja sam ti rekao da mi je seda kosa isto. Imao je neke udose tvrdnje u desu desizovane za sto. Oni mladen. Kad je ona bila u studiju, a Mili dole, pa je Mili pljuvo da je ovakva, da je onakva. Ne, Mili je... Realitiju ne može da tuži, nego njih laže da ih oni više ne pljuvo. Ja imam najjačeg advokata. To što Mili nije uopšte...
uopšte budala. Neka priča, bio. Ja imam najjačeg advokata, Zorana Perovića, koji će dobrani kuma moga. Marko, pošto je znaša zajednička prijateljica, zna za svom onog što je nestalo. I ti si potvrdio. Bila je priča. E, priča po celoj, po celom gradu se priča. Jesno, Zorice. Znači, to svi znaju, ceo Beograd. Da si digla... 10.000 eura. Ne, 1.000 eura torbicu iz separeja. 100.000 eura. Da, freestyleru vidimo se na sudu. Ne, jedan uticajan čovjek sam... Vidimo se na sudu, mili, jako je najmanji problem. Ne, to svi znaju. Ko je tebi to rekao? Za to... Jedan od uticajnih ljudi. E, ona, ja ne znam gdje se mi kreće. Znači, priča ovakva bila. Ukrala pare i sedela je u eminentnom društvu. I tu su neki moji drugovi istrkejisali. Zna se koji, neću, imam ja sve doki. Ima da dođu ljudi. A ima da dođu. Gorić, jel ti znaš za tu priču? Onda ću ja tebi pare. Ja sam tužila njega za te klevete, za tri stavi i našli pare. Ja ne lažem, nema razloga. Znaš i ovu devojku. Ti znaš koja... Gospodin Mili. Crnogorka Mladene, vrlo dobro, naša drugarica. Pitanju, ona zna isto, dakle, da se uzme pare pošteno. Setinja. Sedela je za doček nove godine sa Tuzalom. Može, ako si ti na polju, a ja u realitiju, pa ja tebe... Pa dobro, ništa, nije lagala. Sedi, Mirjana. Dalila. Pa nemoj zbog Mine da štiti. Za 300 imam ja Bojana Tuzala Milija. Za to što je sad rekao, za to da ja zarađujem 10 do 15 hiljada eura po turi na jahtama leti. I za to da se... Ne, nisam rekao da zarađeš, ja sam rekao da dobijaš, pa to treba da ti bude čast, predigo sam ti cenu. Postoje simci, hvala. Kakvu cenu? Pa lepo nagradili je ljudi, bila na jakti. Šta je radila u Grču? Ajde, šta kao? U Grču je Tukija. Konstantin, menadžer, Crna Gora, Montenegro i to. Daj, resicam ja. Pa šta je? Dokaži ti. I možda parovi jedan zakačila te, tali je uvatila se. Pa znaš šta si da ti povučem dužbu? Da me moliš još milion puta i ti tvoj odak. Pa nećeš moj njega uzeti, bre. Neće ti povući tužbu u životu. Pa ja ću ti namestim da ti vratim snimak. I sve, pošto nisi rekao, pošto mi ceo Beograd rekao te tuži, flašla si mu glavu kao uvatio te ja za dupe. Tuži me. Smeće je dobro. Aj, trži to gasto sa zabuda, to ti je nivo. Dobro ste se našli. Tuži me. Košari je dobro kad se napije uradi. Vidi ovako, ti tuži mene, ja sam tebe već tužila. Dosta. Tuži ćete nego šta nego ćete tuži. Opala si me flaša makar, ja sam tuži. Krva peški, kao bila i pobegla, nije bitno s kojom osobom još jednom. Što si se šlepala uz nju, nosila si jakne, neću da imenujem devojku. Nije ni bitno da za tebe institucija. Ma vidi, tužim ti mene što god hoćeš, a ja tebi samo dodajem. S njom bila i pobegla, ja tebi samo dodajem. Tamara, i kao ono, Tamara za nju dama. I sad ona priča o mojim jaknama, vi pričate o mojim jaknima. A ovaj Gastos, nikad sam sreli onako, neće joj kupim, a ovaj ovako. Sto ovako pod kolan. I kao Gastos, kao moji drugovi. To su ljudi koji mene znaju 100 godina. Ko devojčica si sedeo, jebote. Ona te držala na povacu. Na povacu, krsta mi mogao. Ovako ga drži, ko majmune. Zorice, je li bilo? Ja sam zavolio da prodam je Zorice da kupi. Je zato ti isfrustriran i vratio. Zato što je Mili počeo da balavi, epilepsija ga napada. Ajde, nemaj da pričam, ja pričam. I niko nije te odavljava. Vratim čoveku, bre, 3,5 dana što si uzo košar u jedan. Pa, što nisi? Bojna, ti bi ponesto neki sam, aj nesto, nije nesto. Pa što ne pati čovjeku ako je takav milionec? Zorici nije 3 godine vratio Marković pare, 10 evra. I kao Brandon krik, kao Brandon mu je to. Jer tebi Brandon treba pare da da. Tebi Brandon da da pare. Ma neće da pričamo o tome za poštetio lepo što ti dao, nema veze. Jedna seljačka ona. Dalila! Što se ljutiš na mene? Dosta, Dalila, izvoli. Od uvijek ste poštovo. Pa ti si moj car. Ma čo ti radi? Ja hoću da kažem da ljudi nemaju potrebe da se potresaju oko tužbi, da li je neko nekog tužio ili ne. Zorica će da snosi troškove, snosit će ih Mili i to ove ostale ljude ne treba da zanima. Ja ću da dokažem. Kao što sam ja rekla za Požgaja, tako će da bude. Da li ja izgubila ili ne, to me apsolutno ne interesuje. Ja ću svoj cilj i svoju želju da ispunim. Zašto ti tužiš Požgaja? A joj, brate, neću više da se ponavljam 100.000 puta. Znači nekom... A ja ne vidjavite gdje se sviraš tu tužaka. Ja se izvinjavam ovaj... Aju, čuti ga, molim se. Zorica Bukić otvorila salon i sad živi od tužbe. Dobro, ajde prestani kako se više. Ja se Bojana izvinjavam, ali imate ljude kojima odgovara da pričaju da je prostitutka, da je kurva, da... Jer tako dižu tu neku cijenu sa time čime se one bave napolje. Mene to ne interese. Imate ljude kojima odgovara da se priča da su ubijeni, da ih neko nokautira, ovo, ono. Imate ljude kojima odgovara da se priča da su udarili nekog i tako.
Meni u ovoj situaciji, ja se izvinjavam, ali ni na jedan način ne odgovara da za mene jedan poštaj priča da sam prostitutka, da je mogao sa mnom da spava za 200 eura, da ima moje gole slike. Ja u svom telefonu, ako sam ja nekoga strpao u zatvor pa ga nisam strpao. I Zorica Dukić koji te kako dobro znaju šta ja sad pričam. Dobro, Gatule, što ti sad pričaš preko Dalila nije mi jasno? Zato što ne želi više se pere, ima Kostatko. Da, ali ko je tebe prozao? Ima se pere, ovo je najbogatije, najpametnije. Izolacija! Ja bih me te priče, pa postoje snimci. Ne o prostituciji, nego o tužbi, udaranju u kucu, ja se perem od prve riječi svog prijatelja. Ako si radila, ti si radila, nisam ja, boli me dupe. Ja sam radila. Pa kako si radila, radila si, što me boli kurac? Bojana, hoću da kažem. Zamisli da je bila preciznija. Sve ono što je zađala ljude sa limenkama, sa čašama, flašama, šoljama, u koliko bi imala ona tužbi. Zamisli da je Branka okuka. Zamisli da je Branka okuka. Koliko je ono izgrebala i stupla za te krvne podlive da je tužila. Joj, pa Dalila bi još uvek sad sedala po sudovima, a ne ovde. Šta bi bilo kad bi bilo? Pa što nije još isključeno. Tri godine nam se starala. Da je prostitutka. Idemo dalje. Samo da kažem. Dosta. Ja u svom telefonu za sebe se nikad nisam slikala gola, a kamoli da šaljem nekome slike. To je za mene nebuloza i ja se izvinjavam, ne treba vas da boli kao što ne treba da vas boli za Zoricu i Milija, ne treba da vas boli za mene i Požgaja. Ako iko snosi troškove, to ćemo biti nas dvoje. Dobro, sejte vas dvoje. 11. pitanje. Da odgovorim. Kratko. To je posao za mog advokata, nije moj Dalilin. Mene to ne interesuje. Dalila je jedna glupača koja misli da je bitna. 11. pitanje. Da li istina da si zaljubljen u Snežu Jovičić? Ja u Kušodasi sam. Šta je rekao Vuk, režija? Ovo je najveći realiti. Ne. Pa normalno sam zaljubljen, Snežana je moja sudbina i mislim kada budeš sve isparila da ćemo biti najjači reality par. Ova bjela rumuka iz Transilvanije, kako je to čudovište? Ovo je nemoguće. Ovo je najjači reality. Prvo rekao ne, pa je onda rekao da ćemo biti najjači reality par. Pa gde ja sam, alo? Rekao si ne. Koji odgovor će da bude istina ili laž? Ne, pazi ovako je. Kad sam bio na poligrafu, kaže ovaj inspektor, kaže ovakav slučaj nisi imao u životu. Za malo nije pukla mašina, majke ima. Zašto? To je taj life. Pa ne, kakav sam pitanje, njemu nisam mogu da verujem. I za ovu Dabovićku. Da, ne, stvarno što sam imao ova pitanja za Dabovićku i za ovo. Stvarno što se naši to svaka nam čast. Ne, ovo je stvarno najče. Priznaješ Dabović kada je? Pa morao sam da priznam kad sam popio 3 špice, ali nisam bio s njom ništa, samo se poljubili jednom bez jezika. Ne, evo, kaže mlada, nije ni bitno, ovo je gotovo. E, ali ovo je Nemović, kakvi su ovo doktor? Snježana! Kako se ljubi Snježana? Snježana? Snežo, ustani, ostali tišina. Ajde, molim te, prestani sam zaista da ukoš gluposti. E, se ložila na mene kad sam ušao, e. Ja se ložila na tebe, ne, uopšte. Ja sam rekla da si ti mene stajali i pisao mi na Facebooku. I to na komentarima. Šta si radila u Kušodasiju? Snježana! Išla si pješke u Vrnjačku banju, Snježana. Nosila si periko od cjekule iz odžaka, Snježana. Ovo je ozbiljna djevojka. Obri malo ovo ispod ruke, ove, šiške ispod miške. Sneža tvor, to je čudo. Vuče, šta osjećaš prema Sneži? Osjećam samo kada je osjećam je ovako i sad je osjetim. Iako mi je nos začepio, osjetim je odavde, oznojaž. A mala smrdi kao ježić na baterije, majke mi moje, one kineske. A ne, Sneža je moja sudbina, ne, ona je toliko divna devojka. Ja sam opet čovjek iz patrijarhalne porodice, volio bih... Ali ipak od toliko devojaka u Vili, ti si samo nju video, samo nju komentarisao. Pa ja volim samo to, zato što je toliko je jaka. Ja sam tražio, iskreno kažem, sad kad sam išao iz parova, tražio sam Stefana dva mjesta da ga odvalim kao konja. Tako je, da, malo živi u Kotobanji, evo da kažem ako. Znači, pametna devojka, završila tekstilnu školu, 2.20 prosek, treći stepen, preko veze, baba prodala veš mašinu, pa je plala na ruke 12 godina zbog nje. Znači, imala, da je to da kažem isto našim gledalcima, da kažem to. Znači, nisi morala završiti tekstilnu školu koliko si bila glupa kao noć. Jel ti baka prodala veš mašinu, Nataša? Šta je radila? 97. godine. Prodala veš mašinu da imaš dvojku iz matematike. Ti nisi normalan, definitivno. Ustani se. Jesi prala na ruke, bre. Pokaži. Tako je, prala na ruke i na kamenu. Na kamenu, tamo u krsni prava. Da. Idemo dalje. Štiparke si krala od komšije. Šta kažeš? Kako? Odlično znaš odakle sam iz Velike Kresne. Ali iz Mladenovca.
Šta? E, moja sjela. Pa sam bio kod Nataše, alo. Pozdrav za moju Natašu. Moj baka je veka žive. Ako Snježa neće se smuo, sam da ja se smuo. I ja sam odrasla u tom selu. Meni je bitno da uđem u dinastiju Jovičić. Snežat. Ako ti, jel ti neće smuo sa mnom, neće? Nikad ne smuo. Onda ću sa bakom da smuo, jel može? Zorice. Ne. Da oženim Natašu. Moja baka je srećna uđica. Ako je već, gotovo, tu je već bilo nešto. Znaš šta mi nije jasno, Bojana? Sneža je prijatelj na Fejsu. Kaže da sa mnom nije. Pa sad, pa i Gasto se pisao, ti bi pisao ti je. Sa Lakićem, ima kaže da ja lajkuje i komentar. Znači, sad ću sve ne pisao tamo, majke. Mi smo svi dodavali nju, jel? Pa da. Ja sigurno nisam. Čak i Miljana, Aleksandra Kolarova poruke. Oni su sa mnom u gimnaziju. Ja ne znam kako. To si ti rekao. Snježa. Snježa. Pa kako, ti vrlo dobro znaš moje slike, znaš moje statuse, verovatno, pošto... Pretpostavljam, jer čim sam u realitiju, da znate moj Facebook na pamet. Ne, ja to nisam rekla, to je Lakić rekao, nek odgovara za ono što je rekao. Ivica Dragutinu mi si rekla, bravo, da. Ja to nisam rekla. I Pixi je slao poruku. Izvini, molim te, u mojim porukama, da li sam ja tebi pričala da si sladak, da si sladak, da hoćeš da se upoznao i ostalo? Ne, jer ti si meni pričao. Đuc. Ne, to je jedan jedan profil. I sve si slike obrisala i sve i samo si preimenovala i nove slike stavila. A sve poruke su ostale. Jeli, Snježana, ja imam jedan Facebook profil. Izgleda kao da je Snježa pisala njima da su dobro zgodnila. Ja nisam. Nego oni svi njoj. I Lakić i onaj što je napolje konj. I evo i Vuk sad i... Ja samo mogu da kažem da sam se dopisivala možda 2009. 10. godine sa Cikom. Znači nije on meni pisao. A Sima iz Odžaka. Čekaj, kim su dopisivala? Sila 2000. Tikom Filipovićem. I to smo dopisivali telefonom i ostalo nebitno. Jel mogu izolaciju? Ne brinite za mene. Tako da, svi ovi ostali su meni pisali. Vuče, šta si pisao Snežu u komentarima? Priznaj. Da mi džabi sad ne bismo jurili skrišotove, parvi, što pričate? Sad ne pišem inače svaki dan. Zorice, izađi napolje odmah ili izolacija, biraj sami. Znači, mala. Ja objasnim, Tihomir je bio upisan kao Tika Filipović na Facebooku tada. Kreni, ne zanima me šta njena pita, pričamo nešto drugo. Mala je bila u zovu, ja sam to rekao, zov, to je ono za one ukrasne životinje, kokoške i tako dalje. Zov, znaš šta je zov? Pa da, oni lovci i to. Pa da, mala živina, ovo kokinkini, šaboji. Evo ovako, mi ćemo odmah da saznamo da li je Vuk iskren ili ne, kako bismo možda u drugačije raspoloženju nastavili dalje priču. A vidite kako je sve, ali pazi što najgore. Ona je ubeđena, zapravo se ja zanimljamo. Pa možda i jesi. Pitali smo Vuka da li je istina... Mene ne znam da si ti. Pitali smo Vuka, da li je istina da si zaljubljen u Snežanu Đorđević? Pa sviđa mi se, ja bi njima peglao. On je rekao ne. Vuče, rekao si ne. Tako je, ali bi vodio ljubav s njom. Režija. Kada bi se okupala... Odgovor je laž. Vaš odgovor je... Laž. Šta je laž? Firma pade sve u vodu. Laž je to što si rekao. Jebote, Bog budi. Ti se zaljubljen s Snežom što ću daći. Snežo! Snežana, ustani ljubav i moja te veri. Zaljubljen ili ne, u mene isto mu je, ja nisam u njega, prema tome sam... Ja sam za predstavit ostali. Remeci emisiju. Bolje da si se zaljubio u Moniku Belući, pre bi nju imao nego mene. Snežo, pitanje za Mariju. Našla Nike bez znaka. U Mladenovcu, u Zelenom tržnom centru. Jao, kod Kineza. Ne, ja sva nema da kažem. Mili. Malo pre Mirela komentarisala. Ja kažem, Vuče, zaljubljen si u Snežu, kaže ona, naravno, zato što je stalno napada. Da li je moguće da si ti 3 mjeseca i 4 pored mene i da ti ništa nisi naučila? Jebem li ti sunce? Šta je trebala da naučim? Ne, Bojana. Kaže, zato što je napada. To je parodija, budalo, ajde malo. Nije parodija. Poligraf je isti. Ne, ono se meni, ja kažem. Jesi, tako je, bravo. Ja sam zaljubljen, ja priznajem, evo sad ja... Vuče! Da, ti ipak kada si napolju najviše razmišljaš o Snežani. Pa jeste, ja sam mislim to, sad je malo neprijatno. Mislim, ne znam šta da kažem, majke. Pa ne. Pa vidi Snežan, vi kao, evo, molim vas, vidite, da. Ja sam bio kod Bakina rođena. Evo, Baki i Nataša. Ne, ona se meni stvarno sviđa, ja volim, bez obzira. Ja sam to mnogo puta rekao, rekao, napolju, na ulici nema sreće. I ti kriminalci, i pevačice, i starlete, ja volim ovakve devojke. Znači, ona je patriarkalno vaspitana. Živjela u Kokošincu, 3 mjeseca živjela u Kotobanji. Tako je, da. Znači, ne brije se, prirodna sva, dlakava, runjava i tako dalje. To je sve istina što
A, pa ne ozbiljno, da, mala je živjela, znaš. Da, jeste, da. Ja volim takve devojke, ja znam da me ona nikad ne bi prevarila, malo čopa na levu nogu, nema veze, ali mi se ipak sviđa. I njena baka je stvarno Nataša. Ako ne spavaš, pošto imala visok pritisak, stvarno su me dočekali njenih baka i djeka, ne mogu da verujem. Čekaj, ti stvarno bio kod njenih kući? Da, pa bio sam na rođendan, na 73. rođendan kod bake Nataše. Pa ja ne služi baka. Baka sad ne spava 100%. Alo, ja se čujem svima svaki dan. Znaš da ti Stefan... Je, znaš ti, alo, ti znaš koliko se ja lud, kao konj. Šta si sad znao, Stefanu? Moram da se ne luči tim na svetu. Pa Snježana, slušaj ovako. Ja sam tebi rekao. Jesam ti ja rekao da ću te smuvati kad budem ušao ovdje? Jesi ti rekao da? Koga da smuvaš? Koga da smuvaš? Koga da smuvaš? Snježana, tebe da smuvam. Dosta. Nemo sad svađamo pred ljudima ovdje. Jesmo se poljubili tamo u krevetu jedan. Ti i ja se poljubili. Pa pre bi se ubila, ako poljubila tebe, ne bi ja normalan. Evo, nek pusti režija. Okej. Jeste li se poljubili, ustanite. Jeste. Evo, ima je to vidio. Smo krenuli da zapalimo cigare. Jesam, ja sam je poljubila silu. Okej, sedite sad, sedite. Samo da potvrdite se trebale. Ne, ona je bila zaspala, evo da vam kažem iskreno. I ona to zna. Narko je bio, ne znam gdje je bio, ne bi u WC s nekom ribom, ja mislim. I ništa drugo. I ona je zaspala bila, ja to priznajem. Dosta. I poljubio se me ustavno blic. Nije bilo jezika, nije ništa, ja to zna. I nema veze. Onda sam ja počeo malo se šalim na njen način, bio sam malo agresivan. I tu sam pogrešio. Jer evo, vi znate sami kad ste nju nominali prve nedelje, ona je pevala Vuče, Vuče, ona je bila opsednuta sa mnom, evo i Požega je bio tu. Čekaj, Vuče, a zašto si ti imao potrebu da poljubiš Snežu ako si već na početku pričao da nisi zaljubljen u nju? Pa ne, ja sam prvo mislio, isto vam kažem, pošto sam se loše snašao u realitiju, teo sam napravim da nađem neki kadar, pošto su me gastosi ovaj. Da se zakačiš, ne? Tako je, apsolutno da. I vidio sam da je ona ovako, pošto smo prijatelji, obzirom da smo prijatelji na Facebooku i dopisivali smo se i tako dalje. I ona kad sam ušao, kako se nismo dopisivali, daj, ajde. A ti meni nisi pisala. Zakuni se u bakinu penziju. Zakuni se u bakinu penziju. I to je to kao i lako. Zakuni se u bakinu penziju. Pisivanje. A sigurno ti nisam odgovorila okay. Na komentar da ti budem devojka i ostalo u snu. Tako je. Vuče, izvoli. Boki je 12. Ovo je Boki 12. E, a Boki čuti kao iz Jungle Booka, onaj mali. Samo čuti onaj. A Filip? Koji Filip? Dobro, parovi, ajde za obiđite ta vaša pitanja, pustite dečka neka priča. E, baš hvala. Što se tiče same Snežane, ja sam rekao, mi smo bili prijatelji na Facebooku. I ja sam htio, pazite, ona stvarno ima Photoshop slike, vi gledate na Facebooku njene slike. Pa kakva Zorica, kakva Nina, to su nula ribe. Ona je ribetina, ne možda veneš. Usta, zubi, svi. One kad sam je vidio Kemi, ono, zubi, tri, pa ja radim. Pa da, to su izgleda, e, majke mi, ne. E, pre neki dan sam, majke mi, ušao jako njena face. Rekao da imamo, stvarno smo prijatelji na Facebooku. Ja gledam, jebote kako je ona ribetina, to je nemoguće. Sifoni, ludnica. Sad ne znam da li ovo piše Guč isto sa 2 č ili nije ni bitno ovo na ćirilici. To nisam gledao. Znači, Photoshop ne znam. Znači, nju kad uđe ovdje... Da, Guče, ali ti si ipak zaljubio nju, to poligraf kaže. E, pa sad ovako. Zašto si ja zaljubio nju? Kako se ti objašnjavaš ovo što je na poligrafu? Pa ja sam se prvo u suštini malo zezdao sa njom, napadao sam i tako dalje. Međutim, isto vam kažem, ja sam Jure Kadar, ja nisam mogao se snađem u reality i morao sam nju da napadam sve vreme i posle nekih 7, 8, 10 dana, ja sam se u stvari nesvesno zaljubio nju, mislim, ja to priznajem. I onda nisam znao kako da osvojim, pošto je, kao što je malo čas rekao Ivan Marinković, pošto ona devojka je totalno iz drugog sveta, dolazi iz Kotobanje, živjela tamo u Kokošincu, ona je čak sedela na jajima. Znate li, za kokoče, naprijed treba 21 dan, da sedi na jajima, ona je nju je baka, to mi je Nataša pričala, sad ne zna li to istina. Kad je neka kokoška crkla, bilo je 19 dana, pošto kokoče da bi se izlegli pilići, treba da leži 21 dan. I ona je ležala 2 dana, je sedala na jajima, koliko je ona stvarno jedna domaćinska porodica. 2 dana je sedala na jajima, znači od 19. do 21. dana je sedala na jajima da se izlegu kokoške i one morke neke, morke. Imaju morke kuće, one što. Najveća jaja za Uskrs. I ona je to prodavala devojka na pijaci tamo po vašarima. Mislim, ona se stvarno borila i radila. Njoj škola nije išla. Izađi napolje, izađi. Znači, sedela je kao koka na jajima da se izlegu pilići. I ona je onda... Ma da, ona ono ide kad malo, imala je krestu čak. Čekaj, Vuče, kad si shvatio da si zaljubljen u Snežu? Da, i slušaj, krestu imala ovu sad. Mislim, sad mi je stvarno teško, ja ne mogu da pričam o ovome. Mislim, ti znaš da ja tebe volim, stvarno. Snežu, on je zaista na poligrafu slagao. Kad je rekao da nije zaljubljen u tebe. Šta me briga njegov problem? Šta što si tako, evo, dobro, evo sad pričamo. Šta sad trebate, molim? Koga sam ja zaljubljena i koga ja volim? Apsolutno me ne zanima ko mene voli, ko je zaljubljen u mene. Bitno je da me moj dečko voli, ostalo me ne zanima. A koji dečko, taj dečko ne postoje, sad sad. Da li te dečko voli, Snežu? Šta si sad? Mene, da li voli dečko? Pa nisam ja Požega i gej, pa nema to mi radi. Pa ne, šta si sad? Jesi uspio da saznaš nešto? Ne, ona, pazite ovako, ona devojka,
Mislim, to sve što je radila, ja sam prešao preko toga. Znači, živjela je to navali, živjela sa dva penzionera, to znaju. Znači, kako bila dva penzionera? Da, neka dva penzionera što su je pegla. Nema veze po to. Šta kažeš? Taj Radiša, nije Radiša Urošić, nego Radiša Trajković i neki Sekula, taj Dragutinović, taj iz Odžaka. Ko su ti ljudi? Neka dvojica, Sekula Dragutinović iz Odžaka, a ovaj Radiša, ne ovaj Radiša, je Lazarevac, neko mesto pored Lazarevca. Ima ne. S njima dvojicom je živo. Pa ne znam, da li je Miga neki iz Vreva, ne može se, znaš, i sad vidite, Radiša taj, oni su u njemu, pazite ovako. Mislim, ja kažem, evo javno, evo, moja mama gleda i tako dalje, moja porodica i sestra i tako dalje, kumu i prijatelji. Pazite, ja sam prešao preko svega. Znači, vi znate da je bilo u Vrnečkoj banji, da su je bakine kolege udrale štakom u glavu, da su urinirali po njenoj faci kada je krala one C vitamine. Mislim, ona je takva bila kleptomanka. Meni kaže njena baka Nataša, kaže ona je to što je krala C, one CD-vite, vitamine, te šumeće tablete i tako dalje. I što su je pegali ti penzioneri. Ali ja, mislim, ono, ja sam prešao preko toga. Nekako, ne znam, to je jače od ljubavi. Kao što, naprimjer, sad Neša voli Mirelu. Mislim, tako, ne znam kako da to opišem rečima. Apsolutno da, eto. Čekaj, Vuče, ti joj zameraš na mnogo čemu, ali ipak voliš. Ali to je jače od mene, ja ne mogu sad, pazite, ja to sam saznal. Vuče, koliko si zaboravio, saznal sam taj Sekula. Da te obavesti, moja baka je bila u jutarnjem programu. To za Sombor, to ne pišem, pazite. Evo, prije ono nastavimo dalje. Ustani, Džus. I sve što govoriš pada u vodu. Ustani, Džus. Na poligrafu smo utvrdili da Vuk laže kad kaže da nije zaljubljen u Snežu. Ali ovo što si ti rekla ima smisla skroz, jer on ovih dana i od kad je ušao, on samo razmišlja kako šta oko Snaže. Ja to priznajem. I još sad kažeš, u stvari on je rekao da je zvao baku i da je bio na rođendanu i sve. Mislim, stvarno smo me dočekali. Ono automatski je povezano sa tim da on, znači, hoće da bude tu. Soko, zove smo, pili, nemoj grešiti. Samo što, treba razdvojite njih dvoje i da povežete Bokija sa Snežom. Jer, pa zato što kod Sneže ima toliko kokoši i uvek ima jaja u kuhu. Ne, ali vidite, ja sam stvarno vidim. Tako da, ne bi bilo frke, ono. Noši Sneža, da mu snese jaja, isto. Pazite, ona je nosila krestu kao mala. Znači, imate, kaže meni ova, pošto nije imala para i baka da je tada imala malu penziju. Nije ni baka. Kada je Nataša odšla u penziju? Pre 7-8 godina, kad si išla u osnovnu školu. Ja išla u osnovnu školu pre 7-8 godina. Ti očigledno ne znaš koja sam ja godina. Alo, baka, dok baka je otišla u penziju pre 7 godina, 8, je li tako? Moja baka je otišla 2002. godine u penziju. Pa dobro, eto, koliko to ima. I drugu penziju sam ja potrošila s ponosom i od tad više nijednu penziju nisam dobila. Eto, invalidu si je potrošila. Pa jeste, ja znam, meni je rekla Nataša. Kaže ona meni, Vuče, dete, drago, ja sam se u jadu zabavila sa njom. Mala troši penziju, ide po rejvovima. Pazi, išla u Barutanu na ekstra. Pa ja nisam mogu da verujem. Kako Barutanu? Ja, na ekstra. Veta! Da čujemo tvoje komentare. E, malo izla na rejv, na ekstremima bila na ekstaziju. Uzela celu penziju. Nežo! Pa je moguće to da pričaš ovdje? Ono što je bitno da kažem u ovom trenutku je to da se baka javila u produkciju i da je potvrdila sve. Nije, moja baka nešto mogla da potvrdi. Meni to kaže iz produkcije, izvoli Vesna. Ja odlično poznajem svoju baku. Ono što ja provereno znam, da je Vuk sad iskren, jer je uhvaćen u laži na poligrafu. A pošto je on studiozan, jer on je večiti student, on se sigurno, ja mislim da je posjetio Veliku Krsnu i da je on bio, čak se vidio i sa Migom iz Lazareta. I ti si sad nakon poligrafa poverovala da je ovo istina. Ne, ne lažem, pa ja kažem. A što ti nisi ranije rekao da si zaljubila? Ne mogu, znaš kako Bojana. Ima smisla, evo sad je skupio hrabrost i obukao se. Sad mi je lakše kad sam gore. Mene ne bi iznenadilo do kraja večeri. Zorice, dosta ti gasno, dosta ono. Do kraja da je zaprosio, znači. Ne, stvarno, meni je bilo neprijatno. Da je došao ovo da prizna i da zaprosi Snežu. Tako je, stvarno. Mene to ne bi iznenadilo. Dalila? Pa da. Pa ništa, Boki, ja mislim da se do kraja večeri ovdje sprema veliko iznenađenje za Snežu. I da će Vuk izvaditi prsten iz svog unutrašnjeg džepa. I znate koliko mora neko da budi u vama inspiraciju da vi pričate ovoliko o njemu, kao što on sad priča o Snežu. Ja priznajem to. Tako da ja definitivno mislim da je Sneža djevojka za Vuka, jer ona je jedna domaćica, pokazala se ovdje, to su svi mogli da vide i kiflice i sve. I svakoj djevojci treba da imponuje kad ovakav muškarac poput Vuka priča tako lijepe stvari o Sneži. Malo on ubaci tu i humora i svega, ali sve da njoj vrati osmijeh na lice. Tako je. Da, a pritom da ti kažem, ona je dokazala se kao dobra sekretarica. Da, njoj je potrebna, tako je. Dosta, Mili. Mislim, ja sam svestan. Joj, od uvek sam ja. Boj, najdje, ja. Učina ti moja ruka. Bojana. Marko. Vidi, Vuk je plače, Mile, odavde.
I sad, kako je Vuk došao da radi ovdje i zašto je došao? Postavlja se pitanje. Pa nema, ja sam čuo da je on tebe molio da ti je kupio nove gume za auto, zinske i sve, samo da bi došao Snežu. Ja nemam kola uopšte. Mala vozi X7, mala. Kupio ti je zinske gume da bi došao da Snežu ide. Kako bi se nosio sa njenom lipovačkom šumom? I sa Marijom Ordovićem koji je dolje. Alo, ja sam siromašan, bre. Hoćeš u šumu na šetnju? Ko, ja? Nemojte, molim vas. Ja znam da je ova televizija uvijek radila sve za ljubav i tako je Vuku, i Vuku dala posao da Snježa zna da ima muža voditelja. Tako je. I ko se najviše, sačekaj, ko se najviše obraduje kad vidi Vuka u studiju? Pa Snježa. Kaže, Vuče, ja, pa to si ti. A vidi je sad kako glumi kad joj. Ne, imamo stranicu napolje Vuki Snježana. Požgaj. Ovako, poznavajući Vuka, Vuk je jako zaljubljive prirode, dobar momak koji je imao promašaj u ljubavi. Je li zaljubljen u Snežu? Imao je. Vuk je imao promašaj u ljubavi, bio s pevačicama, bio s striptizetama, bio s starletama, bio sa devojkama iz plavog mosta, bio sve. I onda je naišao na Snežu, jednu finu i dobru devojku. Mnogo mi je prijesno. Snežu je najpromija devojka u Vinu. Goodbye Charlie! Mnogo mi je prijesno! Čekajte, Sneža je najskromnija u Vili. Vi se potmevate njoj da troši dnevno 100 dinara ili 200 dinara. A meni tako treba. To se cijela obuče za 100 evra od glave do pete i za zimsku i za letnju u ovoj sezonu. Vuk je tragom tog sekule i Mige u stvari saznao da je ona nevina. 31 godina nevina. Oni su meni rekli. To ora, slušaj, to orlo, to se ne računa, ali naša Sneža je nevina, a on hoće nevinu devojku. Evo, da kažem, on je rekao da će nevinu. To je meni rekla i baka Nataša Prenkina. Doduše, pazite, oni ljudi jako teško žive. Imaju neku peć, Smederevac, imaju crno-beli televizor, ali su me stvarno dočekali, sok od zove, neka slanina sapunjara, tri jaja je bila na oči spakovala ova bakica. I sad vidite ovako, taj sekulo iz Odžaka što je peglo isto. I vi znate, ja sam rekao to. I kad išta u kuša dasi. Čekaj, malo prije si rekao da je nevina. Ne, samo da kažem, niste me razumeli. Znači, ona je nevina u vaginu. Vidi, ja sam nevina. Ali u anus, oni su s ovom imali. Nisam bila u zatvoru. Ne znam da li je prošlo 12. E, vidiš, ja nikad nisam bila u zatvoru, prema tome znači ja sam nevina. Evo, vidite kada ima fore ona. Pa ti si moj mali kolačić. Pa ti si moja breskvica u bašni. Ti si moja mala lepotica. Sneža je danas ispričala da je jako dugo vremena trebalo Stefanu da mu ono stvari priušti. Ne, da, aj, nemoj tako da pričaš. Da mu dopusti da je dodirne. I onda je rekla da više se... Amy, jesi bila tu? Rekla je da više nikad neće imati seks sa Stefanom dok joj ne stavi prsten na ruku. Tako da Vuk je došao sa prstenom ko prije djevojka njegova i to je to. Džus! Bravo! Zvoli kume! Sneža je totalno porno. Grad u Francuskoj, južnoj Francuskoj. Sam ti rekao, brate. E, sviđaš poruke koje smo čitali. Grad u Francuskoj. Pa da, Stefan, što je pisao, kaže, mogu da se opkladim sa produkcijom u koje hoće pare, da Sneža tamo neće biti nizake. Znači šta to garantuje? Da je ona nevina i da ona čeka prsten. A nije, pazite ovako sad. Vuče. Reći ja sam. Snježana! Lepotice moja. Vuče, šta ćeš ti sad da uradiš? Ti, pretpostavljam, nećeš odustati od Sneže. Ne, apsolutno da. Koliko god da se šališ, ti si u nju zaljubjen. To kaže poligraf. To jeste, da. Stvarno želim, evo, ja vam zapalim Happy televiziji i produkciji što su mi omogućili na neki način da me podignu kada sam bio izbačen, obzirom da nisam imao fanove, da nisam imao neke glasove. I oni su me zaposlili da budem voditelj kako bi je neki način mogao da fasciniram Snježanu. To je privremeno, na Juri ćemo te. Pa, apsolutno da, dali ste mi 7 dana rok. Ako ne smo vas Snježanu, gotovo. I on kaže Sneža kušadasi. I on odleti do kušadasija. Kao ovdje što si hteo. A Sima iz Grodske. Vidjela ti da mama ima uslovne reflekse kao i ja. Pa Sneža, ti bi se Vukom svijet obišla kompletno. Pa da. Ne, a evo sad ti kažem. Sad si me uvjela za srce. Slušao. I obilazi svet s njim. Ja sa svojim Stefanom ne trebam nigde da idem. Možeš da se razvedeš. Pa to. Nisam slobodna, ja sam slobodna. Džus, trenutak, džus. Dve opcije. Naredno leto ili će svi ići u kušadasi ili neće niko, bre. Majke, znaš da vam razmišljam? Mili. Majke mi. Ovo se zove crni.
Pa bravo, kur. Pažnje. A Mirela je glavna podrške. Kaže, zamisli. Kaže, zvezda večeri. Dobro, Mirela, ali koliko ti jesi prepoznao... Bi volala Mirela da se tako te miliča. Pa mi šta njoj je prijatno. Devojko, ja sam... Ne znaš. Ne, ona je super. Ona jeste zvezda. Ja sam impresioniran. Koliko nas ima... Samo gledaš šta Mirela radi i šta Mirela priča. Mili, sreća, moja sva. Ja ne mogu da veru. Dođi da te ljubim, jedan nikad će se svijet. Gledajte samo ovako. Ne, šta meni izluđuje, Bojana? Kaže, namerno kaže. Ja kažem, iz priloženog svi znamo, Snežak, s obzirom da troši 200 dinara, vidi se iz priloženog. Ne ljubi ga majka. Da, ma koji grad? Ne radi se. Ne, nemoj ti to skromna. Ona godišnje troši 200 dinara. Ej, devojko, nemoj. A ti si skromna. Jeli? A ti si skromna. Čekaj, čekaj. Jesi ti skromna? Jesi ti skromna? Ja učim od nje, majke. Jesi ti skromna? Skromna jesam. U čemu si skromna? Ma nemoš ti Mirela bez kurca, je normalno. U čemu si skromna? Daj, Mira, ajde bre. U pornosti ti se, u pornosti ti govorim. Samo nešto kaži. Pravno, Mili. Da. Samo si kaži. Izvinjam. Samo nešto da kaži. Dosta. Ja kažem iz priloženja što je Mira rekla i se da ti ne bi Sneža dala realno ni za vodu. Što ona ni rekla. Kako si rekao ono izvaka? Ne, ona mnogo što može. Ono što treba svoje kući u crkvu se ne dajem. Ono što treba u svojoj kući. U svojoj kući u crkvi se ne dajem. Znači ona ne bi nikom dala za vodu. Ne, nije tačno. Znači ona živi od vazduha. Ona može živi sa 4,5 dinara dnevno. Mogu i bez. Ova priča u nekom drugom smeru. I onda kao Mirela se pravi pametna, govoriš, ne laži narod više. Ne laži narod. Sneža bila na ekstremu u Borutaniju. Devojko, samo polako. Na Rolexima bila. Devojko, na Mitsubishi je bila. Alo, sve devojke, pozoruše. Alo, to je asoci, to je izraz odvrata mi poga. Ovaka žena voli. Mili, sedi, buđe. Ti kažeš da je Sneža lagala kad je rekla da troši 200 dinara dnevno. Ti kažeš da ona 300 dinara troši na godišnjem nivou. Slušite ovako. Mislim, kaže Vesna da je nevina. Ja sam napolju sve saznao. Znači, nju je Stefan peglao 20 puta. Ti penzioneri. Evo samo da kažem. Stačke, brkata. Stani, bre, čovječe. Šta je Stefana? Šta ti je, bre? Si popao tablet? Ostali me ne zanimaju šta pričaš. Dobro, okej. Bio sam kod Nataše i to je sve okej. Sigurno. Pazi, što se tiče nje. Ja kažem, ja sam se nesvesno zaljubio nju. Znači, ja sam prešao preko svega. Znači, što je peglao taj Sima i ovaj Sekula što je stavio perike na glavu. Znači, to je bilo strašno, to je strašno bilo. I sada, joj se udarili štakam u glavu, zato ona tiltuje glavom, zato su oči malo ovo ono, pa su urinirali po faci, naprimjer, ona nije bila kao Tjeglomir. Tjeglomir kad je... Dobro, ali ne možeš se zavesti tako što je vreć. Ne, ali ja kažem, ne, vidi ovako, je Bojana sad ovako. Boko, njegove reči govore o njemu, moje reči govore o meni. Važno, ali šta je meni oduševno kod nje? Što nosila torbu sa žmigavcima do petog razda, što je sedala na jajima. Znači, kada je ta koka njena crkla, ne znam kada je to bilo, 2002. godine, kada je baka otišla u penziju, pazi, imala je 7 tih morčevih jaja i ona kada je kokoška crkla, ona je sedala na jajima 2 dana. Znači, od 19. do 21. jaja. Izvini, kako nosi na jaja ispod kokoške? Pa ti sa tvojom guzom. Kokoška nosi kokoške, a jaja možda nosi morčevih. Zna, to mi je rekao, dobro, nema veze, sad neću ulazim u detalje. Nije prošlo 12. Slušao. Đusi, pozgaj. Pa, uči. Pristup steži. Ne, samo da kaže, kaže, čak da zna da skuva kafu, kaže, Nataša je hvali da zna da... I kiflice odlično spremno. Kibanicu, kiflice i tako dalje. To što ona prljava, što ima dlakave noge. Zato što stari Vuk i Požgaj nisu dobri, hoćete vam otkrati? Zato što je Snježa. Zato što je se sviđa Snježa. Je li moguće Požgaj to? Bože. Vuče, reci nam. E, ja kažem, Bojana. Listina, priznaj. Snježana. Nešto se ovde dješava. Čekaj, Vuče, to je istina. Samo mi reci. Jeste slušali? Sej, Teodora. Priče nam šta je bilo u Vrnjačkoj banji, ali detaljno, molim. To je nešto. Kažem ja Vuku. Njena baka je dobila da kaže. Mir, izolacija, kreni odmah. Pošto je baka rada... Vuče, pogrešan pristup imaš. A? Pogrešan pristup. Rekao sam ti da treba... Reći za moza Vrnjačku banju. A, sedmi. Pogrešan ti pristup. Evo, da kažem to. To što je bila u Vrnjačkoj banji. Inače, njena baka, Nataša, je bila kondukter u vozu. Kondukterka. Ne čujem ništa. I ona je sve vreme da kažemo, mislila o Snežani i tako dalje. Što ode ova mala u izolaciju? Pa zbog mene mala. Niko nije poslao. Ovo je najčerijaliki, majke. Ovo je najčerijaliki. Ljudi, ovo nikad nije bilo. Otišla je Bojana samo u izolaciju. Ovo u izolaciju nikad nije bilo. Bojana. Mala se odvalila. Bojana, ne više kapi, pita alkohola. Vuče! Molim. Idemo dalje. Hajde, kad ćemo se baviti tvojom ljubavim? Majke mi. Pa Bojana, sama priča. Pričaju.
non stop pričaju, ja to nešto komentarišem, ja vas ne čujem i ona meni kaže Bojana ide u izolaciju. Sam Bojana nešto kaže. Ko ti je rekao? Mirjana. Dobro, sljedeći put kad odeš svaku izolaciju da ti ja nisam rekla, ostaćeš tamo do ujutru. 12. pitanje. Da li je istina da ste nudili Vesni Rivas da sa njom vodite emisiju? Istina. Režija, šta je rekao Vuk? Ne, šta da je nudio? Pa ne su vam pričali šta ne možete. Da. Pa pričali smo par navrata, inače eto Vesna je dosta ovako žena, elokventna i jako u godinama, ali dosta ima ovako dobru priču i sviđa mi se i njena energija i to je na neki način bila moja želja, možda se ostvari. Poštovani gledalci, nastavimo dalje sa Parografom na kom je Vuk Đuričić. Pitali smo ga da li ste nudili Vesni Rivas da s njom vodite emisiju. Najveći si lažo, bilo je više laži nego istine. Pa požda za mene mala beba. Laži. Ali ti nisi učinio svoju familiju, nego si tuđe familije. Tako je, ja sam pokvaran dečko. Vuče, izvoli, šta si nudio Vesni Rivas? Ja mislim da je Vesna Rivas zaljubljena u mene. Mislim da je to realno. Šalim se, par puta mi izjavila ljubav dok sam bili u WC-u. Pa ne, nego pričali smo. Šta ste ovi u WC-u ti Vesna Rivas? Ne, ne, što se tiče tih pitanja... Mi smo monarhisti po predeljenju, pa to je prva baza. Pazi, evo sad što se tiče konkretno Vesne Rivas, znači mi imamo na neki način neku interakciju i stvarno smo bili dosta jako dobri ovde. Iako nismo imali dosta vremena da provodimo zajedno, međutim, eto, u par navrata smo pričali, pošto ona žena je bila voditeljka i stvarno izuzetno elokventna, mislim, to je neko moje lično mišljenje, i dosta ima energije za 50 kusuri godina. To je meni stvarno fascinantno, može neko da je voli, da je ne voli. I mi smo par puta, verovatno, ja ne znam odakle mi to pitanje sad, ja išto vam kažem, nisam znao šta da odgovorim, da ili ne, jer znam da smo par puta kad smo bili napolju. A to je Anđela, moj najveći antifan. Ti si mi Bojana, u stvari sad najbolji prijatelj ovdje. Pa to je to. A najveći slav si mi izolaciju. Anđela, mala ova, nju sam najveći. Ovo je sve nemoguće. Ovo je sve. E, to će desiti sa snežom. Ali Vuče, prvi utisak je najčešće pogrešan. To bi trebalo da znaš. Jao, sam glup, ovo je nemoguće. Hoću izolaciju. I što se tiče konkretno... E, Mali, sve tebe nešto pitao. Seljačino, sedi dole, bre. Aleksandre, nemoj da skupljaš poene na mojim, molim te. E, ali znaš što napolje pišu? Bojati ne kaže, majići ima. E, Kemi, za njega zove. Pa ti ćeš ubiti odmah. Ti iće, pa da, pa to je realno. A nemoj još malo. Pa ne, ne, polako, ima vremena. Sad ćemo mi to u emisiji, napravit ćemo uvertire. Ajde, Vuče, šta ste pričali ti, Vesna Rivas? Pa ne, mi smo pričali, ona je rekla da je volila neke emisije, tako da neke, da kažemo, tradicionalnog tipa, da je dovoljila guslare. Dosta puta smo se ovako nadovezivali i možda sam ja ne znam odakle mi to pitanje, kroz priču, ja to ne mogu se sjetiti, mislim vam kažem šta sam ja bio mjesec i pol dana ovdje, možda sam kroz priču, možda sam nešto rekao da vodimo neku zajednu emisiju, jer mi je ona možda čak rekla u nekoj konverzaciji da dođem kod nje u emisiju, da budem njen gost. Ili jesi ti to želeo da ti kaže? Pa možda sam i želeo da budem poznat kao Vesna Rivas. Ajmo da saznamo da li je odgovor istine i laže, potom ćemo nastavimo dalje. Imamo još dosta jako interesantnih pitanja. Ali pre toga čujemo da li je slagao Vuk, tradicionalno mogu da kažem slagao i na ovo pitanje. Hvala ti Bojana, molim vas zapratite me na Instagramu. Vaš odgovor je... Laž. Laž, tradicionalno već, laž. Od Vuka ništa drugo ne možemo čuti, ali smo ipak i, pored toga što smo ustanovili da je govorio brojne laži, mi smo kroz te laži došli do istine, pa smo, na primjer, saznali da je Vuk zaljubljen u Snež. U Snježanu? Da. E sad. Ruralna devojka. Sljedeće pitanje. Pa ne, ali ovo stvarno sad za Vesnu. Ali pazi, Bojana, evo Vesna, mi smo dosta toga pričali i neke teme koje, naravno, ovdje ne bi ni skapirali. Ove, nas samo. Vuk je inače stvarno pokretna enciklopedija. I pazi, uopšte nije isključeno... On je pametan, iako odaje utisak ludaka. Dobro, on to želi. Ali, on to želi. Hoću da budem poznat. Tako, on ja sam poludio od učenja. Da, on to želi tako da misle o njemu. Međutim, ima, on je dobar materijal da se s njim radi. I mislim da on može da napravi sjajne stvari. To kad ja budem izašla odavde, stvarno ćemo pričati nešto to vezano. To kad vi date šut kartu sjepija. Njegove putešestvije. Ali pošto je, dosta ga interesuje i religija, dosta poznaje i istoriju, a voli tradiciju i folklor,
Ja sam inače kao autor one emisije... Ne uklapate samo kod onog magijskog karata i sličnih stvari. E tu, Vuk, ja sam po crnom magiju. Ne. Tu se razumemo, ali postoji nešto što ja imam kao... kao autor, kako sam i mislila nešto da umijem onu moju emisiju i da malo osvežim. On bi jako puno mogao da da svog doprinosa, ali bez sve šale, jer puno poznaje materiju kada je tradicija u pitanju i ovdje se šalimo i igramo, međutim, s druge strane... Imamo još dosta pitanja, zato se vraćamo na poligraf. Došli smo do pitanja koja se tiču mafije, mafijaških okršaja. Pričali smo o tome da li je Vuku nuđeno da radi za državnu bezbednost. Pitali smo ga da li je istina da krije da je dobar drug s Aleksandrom Požgajem. Također smo ga pitali da li je istina da su njegovi napadi na Gastaza bili lažni. Da li je zaljubljen u Snežanu Jovičić? Da li je nudio Vesni Rivas da sa njom vodi emisiju? Da li je završio 3 fakulteta? A sad ga pitamo... A ja završio 5, pa to nema nikada. Da li je istina... Nemoj seljacinu, ajde bre. Da li je istina da je ruska mafija pokušala da vas otme? A nije to. Hoće sad da je to odmah ili... Šta je rekao Vuk, režija? Ja večeras jedno sam skontala da je završio 3 fakulteta. Da. Vuče! Sad kao ovo. A sad će odla. Odakle sad ruska mafija u priči nije mi jasno? A nije to, evo sad vam ispričam. Krao sam naftu, da. To kad smo pričali May kao da pije sok od nafte, to je najveće. Ili imate ovaj s Putinom kalašnikom? Ne, nego ja kažem... Dobro, ajde se smiriti sad. Evo, sad ću vam reći ovaj... Pazite, moj život je totalno... Mislim, sad ja vama, šta god da sam ja pričao ovdje u reality, ja znam i par navrata, ti mi kažeš ti si lažev i tako dalje. Ja kažem, čovjek u životu može sve nasledi i pare i titule. Ne, ja to sve ja iznesem kao pitanje. Da, ne, šali se naravno, ali iskustvo je jedna stvar. Pa da, Kikinda me koštava 500 evra. Što se tiče mog života, moj život je totalno, ja kažem za sebe, ja sam čovjek iz dva sveta, ja sam bio na fakultetima, eto pričao sam, bio sam u vrhunskom sportu, družio se sa tim mangupima, tako mi je to nametnula mi se situacija, ali ja sam u životu prepoznao neki pravi put i to sam ja rekao Požgaju, zašto je on naprijed napolju, ceo život će biti u kanalu, to će Gastusa isto sačekati jer je mali napaljeni klijent, sad pričam ozbiljno, jer će doći u tu situaciju, ući u film, ovo, ono, sačekati ono, sačekati ono, sačekati ono, sačekati ono, jebi ga, ti si dečko debi. Kakve veze imam s tim manguparijama? Ti si mangu, ti si šmekar. Kakav mangu, kakve priče, stalo ne povezuješ s nekim nebulozama, nemoj pričaš takve stvari. Evo, znaš šta je Marko, evo, Marko, 89. godište, mlade 80, koji ste godište, 92. Znači, ti dečko imaš 25 godina, evo, Dalila je udata, brate. Wow! Evo, vi što, ima i tri kera. Ne, to što kažu stari ljudi, tikva u vodu, tikva na vodu. Meni njega, majke, koji ste godište? Ajde bre, molim te, njih. Koji ste godište? Dobro, lakice, stara. 80% ljudi ovdje nije zaradilo svojim rukama 20 evra u životu. Može, ja 10 godina mene stariji. Ma izgleda kao da je 30. Nema mene da uči to tim stvarima. Ja hoću stvarno sada ga posaditi. Te mafi i to batalite. Ne mafi, ti hoće da budeš mangu. Ja ti govorim za tvoje. Ma koji mangu, gde mangu? Ovoga Marka. Marko svaka čast. On je pričao ovako, kupi dečku stan, radi. Najbitnija stvar, da budete srećni, da imate porodicu. Bojena, molim. Što se tiče te ruske mafije. Dobro, ja sad ti pričam, sad ja treba... Dobro, ajde se vratimo na ovu priču. Daj, molim te, on živi zato da sve ostvari što ostvario Marko. Tako je, da, to jest. Vidite ovako, svi kao mi kao deca. Ja kad sam bio žena, svi mi hoćemo da imamo mangupi, da pucamo. Svi su bili u tom filmu, ja kažem ono rane. Gledali smo, vidimo, pričamo... Nikad u životu se nisam ložio na takvu stvar. Dobro, pustite dečko da priča. Nemam tribale na ramenima. Izađi napolje ako nas osvijek. Evo neću više. Ja sam realan. Ja mogu sa vama pričati ovdje o biologiji, o istoriji, ne znam, o geografiji, o bezbednosti i tako dalje. Na držim predavanje geopolitici. Dobro. Ajde se vratimo na priču o otnici. I sada što se tiče, ja sam to tebi rekao u jednoj emisiji. Ja sam odnosno takvim ljudima. Meni je kum, taj Bogdan Gogić, on je ubijen, nažalost, 2009. godine. Dva, tri druga su mi... Eto, vidiš, Bojan, sad treba čuti, zato što bi me Vučići kao šapravo... Eto, mi smo kumovi, sad pričam, dobro, daj, sad čutite me, sad pričam ozbiljno. Pa kaže o tvojim pijončićima. Dosta! Moj dečko je to nastradao bez veze, bio sam 82. godište, studirao pravni, teo da bude mangup, ne daj Bože nikom, namestili ga i tako dalje. Evo, ovim pozdravom, oni su isto Crnogorci takođe, majka mu kao dželi... To ti je bio kum? Tako je, da, moj otac s njima. Dosta prijatelja sam izgubio. Evo, on je znao Vineta pokojnog i bio ozbiljan mangup. Ne pričam samo nekim ljudima, glupo je. Znači, ja nikad sam nisam bavio kriminalno, niti sam to teo, niti kockom, jer ja sam bežao od toga, sam upoznao te ljude. Tu ljudi nema sreće. To sam ja rekao, Požgaj, on hoće da bude mangup, sad pričam ozbiljno. On je teo da radi kombinacije s ovim njenim Ivanom, s Perom. Ovo, ne možeš ti, dečko, nisi pucač, ti nemaš srce da iš do kraja, razumeš? Ti ako u tom svetu,
kad se tome, ti moraš svakome... Ili imaš studio, si poškaj. Da, tako je, bravo, da. Ne, nego, ja sad pričam ozbiljno sad. Znači, tu sreće nema, vidite ovako. Ja kad sam bio, na primjer, klijent, ja sam bio toliko lud da su se meni moji najbolji drugovi, svi su mi se bojali. Ja sam totalno debil, ja sam to video, najprije sam s drugom, on se meni ne sviđa što mi kaže. Znači, ima ne poštovanje, nego strah od poštovanja. I kad upadnete taj film, onda sam ja opisivao, meni ljudi pitaju što završio 5 fakulteta. Zato ja imam fakultet, ja sam bežao od ulice, išao na sport, možda se tučeš, taj, na primjer, Džepinov je dečko sa prvog sveta, taj Pagonis i tako dalje, mi smo išli tamo kod tog skale u Novi Sad. Znači, ja sam trenirao da bi sebe pobedio. Najbitnija je stvar u životu pobediti samog sebe. Bravo. Jer onda kad pobedite samog sebe, on sam pričao prijateljski, aj sad smo se malo zezali i tako dalje, to je jedini, apsolutno da. To je taj life, mecena je među vama. Ovaj, i što se tiče, i sad vi kad vidite neke stvari, ja kažem, čovjek treba da se uči na nekim stvarima, svi mi volimo i da smo mangupi, da izađemo, i ja volim isto da vozim BMW, da vozim džipa, da imam 5 kaljivi. I da vozim, da, mi svi to mi volimo, razumete? To što kaže ovaj Bane Grebenarević, u vidimo suđeri, kaže svaki bi to volio svaki. Ja sad pričam realno. I ti mangupi koji su na fakultetu, pa ja sam s ljudima živo koji su intelektualci, pa su u filmu da su nešto ludi, pa ti kvazi profesori se osile s 40-50 godina, počnu da šmrču, da izlaze, da jure ribe. Vi to ne možete veriti. Ja sad ovo pričam bratski ovako, jer vi možda niste imali dodire sa tim svetom. Znači nije sve zlato, sve što sija. I ja kažem, ne treba čovjek da podcenjuje ni pevačice, ni ove, ni konduktere i tako dalje. Znači svaki čovjek ima svoje prednosti i mane. I isto se tiče toga, svašta je tu, dosta sam prijatelja, da kažemo, poznanika izgubio, čak je bila jedna pucina, to sam pričao baš Zagi, ovaj, mog jednog prijatelja, kome se spasio život, neću sada da spominjem, to je bilo isto jedno pre... Tad sam isto, na primjer, bio u Murici. Bojana, Ivan, odmah izolacija, obezbeđenje. Tako je. Samo priču, ništa niko im kaže. Sve bi ja moj čerao pola kuće. Bila je ta jedna pucina, je bila, znači to nema veze s ovim. Moj kum je ubijen 2009. godine, taj Bogdan. Bogisak mi je laka crna zemlja, ovaj, i sad, eto, bio sam u takvom društvu, sad je bila neka frka, sad neću ljudi da imenujem, i tog nekog dečka su uranili, ja sam bio tu, mislim, prošao mi, ja sam kao drug da ga spasim, znači, našao sam tu sasvim slučajno. Znači, ja dečko koji idem na fakultet, sad to meni treba u životu. E, to ja govorim o tome, kad vi izgubite glavu, kad vam nekog ubiju, kad vidite zašto, svi mi volimo da mafijamo, da se, imamo svi žute minute i sad mladi se iznere udari požgal, kad vi dođete u ozbiljnu situaciju, kada se što nema, to je kraj svega. Ćao, doviđenja, pa. Znači, šta je poenta života? Okej, okay, uvijek ja kažem neznanje veće znanje, treba putujete, da se zezate, da se šalite, da pozitivno mislite. Evo ja ovdje s vama, sa svima sam generalno bio dobar, mi se zezali, ali na nekom višem nivou, ja nikog nikad nisam opsovao majku, ovako nešto, da je to bilo sa zlobom nekom, razumete? Ne, nego smo se mi zezali ovdje, znači, pravili smo interakciju. Znači, treba pozitivno, to sam ja govorio kad sam bio u Maldivima, posle to Jelena Petković stalno ponavljala, ja kažem kakvi su ti misli, takav ti život. Morate pozitivno, znači morate sebe da izgledate, zato sam bio i po manastirima i po Rusiji, bio sam i po džamijama i po budističkim hramovima, ja sam dosta zagovornik te, da kažemo, jake energije. Sad ne mogu to da vam objašnjam, nemam vremena, glupo je sad ja vama držim tu predavanje, da vam ja nešto solim pamet. I sada, eto, konkretno što se tiče te ruske mafije, tada to je bilo 2011. godine ili 10. Te godine sam baš bio na Hilandaru, ta godina mi je baš bila onako puna iskušenja i svega, eto. I te godine sam u stvari, ne, jer to je bilo 2012. Sad ne mogu sjetim više po godinama. Znam kad sam bio u Diviju, to je Sarafi Sarovski, to je najveći svetac u Rusiji. I jedan čovjek mi je rekao, kaže, imat ćeš toliko velika iskušenja da je to strašno. I uglavnom tamo kad sam bio predsjednik Pazove, mi smo išli sad vojstvo folklora, da se nadovežemo na priču od Vesna Rivas, od mog pokojnog strica, jedan veliki prijatelj, zove se na slovo M, oni sa Rusima i tako dalje. I on je čovjek dao neke, pa, znači nije on čovjek, mislim, kriminalac, mangup, da kažemo, tamo u Rusiji, pošto imamo dosta Srba, Crnogoraca koji su tamo, i eto i Roga, vi znate ko je, ne, Rogavnić, on je isto moj kum, Roga je veliki mangup, on čuo Karića i tako dalje, sad Rusiji napravio mnogo para. Međutim, ja sam cijel život bežao tih ljudi, nema pogušta me razumete, tu nema sreće. Svi mi volimo i da mafijamo i ovo, ali nema tu sreće. Dobro, šta se desilo? Ti si... I šta je, da, i sva šta si. Ja sam sad, to je apsurd, moj život je totalna ludnica. I sad zamislite vi ovo, ja vodim folklor. Sad zamislite ovo ljudi mentol, mislim, ne mislim mentol igraju, čiju, čiju, ono šotra, kako zove ono, vranje, mužaju. I sad me, čovjek me zove, slušaj ovo. I on me pita, pošto nema muške dece, kaže, da li možeš da odeš? I sad on čovjek to vidio, znaš, sad ne pričamo ko je jedini bit. I on me sad pita, nisam ja ništa nosio sad neku gudru, nešto, nego sam nosio papire za neke stanove sad u Rusiji, tamo nije od Moskve, ne znam gde je Sergejev posle, neki, pošto je Moskva jako velika, to je sad, ko mi iz toga gledamo, ko Beograd sada je, na primjer, Inđija, ne znam, 50 km. I on mi je dao neke papire nekom čovjeku, da, ja ne znam gde idem ni šta je kao to, moji drugovi, ovo, no, okej. Okay. I sad ja s ovim idem čiju čiju što igraju ovi folklor, kakav crni folklor, ja pozivam na festivalima, ovi iz Brazila, neke dijabole iz Kolumbije, ja kao granaš, kao ja sam bio tu u društvu tog folkloraša, bio sam i na Sicilii, sam na primjer bio 2 mjeseca tamo. Kakav folklor, mene to boli, ja ne znam da dobro, vrati se Vuče na ovu priču da stignemo sva pitanja. Izvinjavam se, gospođo. Gospođice. I sad mi odemo tamo, i bio sam u Olštinu, tamo me dočekali sve, i sad ja sam morao se vidim, tražim u Kaljingrad. Inače, Kaljingrad je, vi ne znam da li znate, ali nije ni bitno. Kaljingrad je jedna velika, jedna mala, odatle je Putinova ova žena, ruska enklava koja se nalazi na severu Poljske. I sad ja pacao, zovem baš jednog Bosničića, zvao on radi u Muri, tamo u
No, sada ga zovem da li mi treba viza. Nemam pojma ništa. Čovjek mi dao papire, ovakvu hrpu papira za te stane. Znači, nije to ništa sad neki naš. Ja to treba donesem. Jebote, ja kad sam otišao, pazi, ja sam obišao maltene ceo svijet, bio sam sa svakim ljudima preko. Pazi, znate kakvi imate budala po Južnoj Americi, po Siciliji, kakvi sam ja kriminal, to ne možda veriti, kakvi sam ja kretenima, slučajno ili eto, tako, to je Božija promisla, ali Bog me spasio. I sad ja dođem taj neki Ruslan Radukijević, oni su Tatari inače. I mi ja došao u Kaljigrad, Kaljigrad ima možda 500.000 stanovnika. Ja idem ko pacava autobusom, tad nisam pušio, tad sam bio prestao pušen, bio sam nešto u filmu. Znam da sam imao kafu u autobusu, ja sam srećan, ono sve oni Poljaci, pijani, to su Poljaci, su totalne dijabole, samo piju po sedam, to su babe. Ali vole su, bre. Ali su totalni kreteni, ali oni, na primjer, kao deca, što je jako interesantno, nemaju fizičko, nego imaju kickboks, totalne budale, ja se tamo zakačio s 500 ljudi za mjesec dana. Vi to ne možete veriti, babe me napušavaju. Vrati ja se na papire. Da. Da. Ajde, bravo, vrati se na papire. I sad dođem ja, uđem ja u bus, tamo na granici, čekam, pazite, Olštin, Kaljigrad ima 2 sata. I uglavnom došao ja kod tih Tatara, taj neki Ruslan, neki mali pacov. Pa da je Milije za njega Rambo. Ima neku frizuricu, ali ništa ne znao. Oni su došli neki džipovima, luda kuća. Sad oni me dočekali kao da sam ja ne znam ništa. I sad vodim je kod nekog lika. I sad ja ruski govorim jako dobro. Znam su taj dan su uhvatili ovoga Gorana Hadžića u kolima. Ja čujem na radiju, pošto ruski govorim perfektno zbog ovoga, to sam vam pričao. I ja idem kod njih i sad me vodi kod to nekog lika, neki dindlin, oni šta da znam, gde me vode kem. Ja ušao, majke, me ušao u zgradu. Zgrada, oni plafoni, kao oni ukrajinski filmovi, 30 metara, 10 metara sad lupom. Ima one zavese. Pazi, tamo ljudi žive, na primjer, 10 kvadrata stan. I oni mene odveli. I on meni kaže, brat, sve dis, kao, oni me sve tu ukupali, ja neke tanjiriće skupio, te, ja imam sobu jednu. I oni stanu, ja vidim da je vrag odo šaldo, mi znam da je bubrege, ja to od ono, i sad ja vidim, oni nešto pričaju slengu, znaš, ja nemoj nikde razumem, pošto ti imaš ruski, je dosta težak ovako, znaš, dosta je težak jezik, ljudi misle prosto, dosta je jako težak to kad bacaju, znaš, ja dosta ruski dobro razumem, ali to ko mi sad kad šatrovački pričam, ja kažem, moj ne bato, ja vidim da je vrag odno šalu, razumeš. I oni meni kao sam majna ruča, kao ono, neku crkvu išli, ima tamo neki, to je pošto je bio nemački grad da me vode. U neki kafić. I da, slušao, i sad oni meni plate neki hotel, ne znam kako se zove. Sve mi plate. Kad sam ja vidio koliko sati ima, kad je taj došao mali, i on meni sad ima čoveka koji me kao čuva, kao je znao ko krpelj. I ja njemu kažem, ma kak je Mili za njega Rambo, ovako neki mali Tatar. I ja vidim tu da će tu biti Džinđi Lindi, ja sad ne znam o čemu se radi. Ja su, da vam iskreno kažem, u Keniju su gaće. Znaš kada, prvi put, kad ostaje strah, znači ja sam bio u raznim situacijama, čovjek, ja sam stresao ovako. Znači, kad ostiš nešto, će se nešto desiti. Ne znam kako nam objasniti to. Šta se desilo? Pa ne, i sad slušaj, oni meni tu sve sa mnom, te neke konfetke, bombone mi neke daju. I oni meni sad daju čovjek, ja kažem, idem ja kao sam. Ma ne, da idem sam. Mirela, kraj. I on čovjeka, ovog jednog malog, i taj mali glup kao noć. Ja nešto njega foliram, ja one rublje menjo, ja vidim tamo deo autobus. Ja mu kažem, maturi, ja moram da idem, rekao, ja moram da idem za Poljsku, a Poljska tu 2 sata. I on kao, no, gazda, rekao, moram čovječe da idem gori, rekao, molim te, ovo, ono, mi sad na kafu, ja vidim autobus i gaz, i tu se živi, ma ne znam kako sam ostao živ. Mislim, duga je sad to priča. Dobro, šta si ti saznao kasnije, šta se desi, šta se trebalo desiti? Ne, taj lik je dolazio kod nas kuće, on iče iz Zemuna, mangu pozbiljan i tako dalje. Mislim, nije on čovjek, znaš, to su, nema, znaš da vi šta je to, Rusi, da, Saša Bjelo brigada, da, brat, i ovaj kosmos. Ne, sa Rusima, ljudi, ja vam kažem, Rusi toliko, mislim, oni nas kao vole šatru i tako, znaš ko vas voli? Vole nas ti ljudi koji su po crkvama, Ladovsko jezero, ovi ljudi, oni ne znam ko su Srbi. Mislim, to vam pričam ja realno. Ja sam bio mnogo puta u Rusiji, oni nemaju osjećaj, to su žene, katastrofa. Tamo je to najveće demografsko opadanje, najveći alkoholičari, kurvete, sve je to u Rusiji. Rusija vam je država koja ima najveće demografsko opadanje. Ja se bavio tom geopolitikom i vi imate u Rusiji, imate Moskvu i Sankt Petersburg. Drugi gradove, odete u taj Kaljingrad, ma, znaš li šta je to? Kazan, on se ja bio ono Krasnograd, nije loš. Bio sam u dosta gradova, Divijevo, ne znam, one na prse neki sad, ne znam, zaboravio sam. Znači, to je katastrofa. Ljudi su, znaš šta je živi? Kolibe, ovo što živi Sneža što je živjela, na primjer, ovo u Kotobanji. Ma to je bre vila za to. Vi to ne možete veriti. Niti oni znaju ko su Srbi. Jako su hladni, nemaju emocije. Mnogo, mnogo. Oni bi ubili, nema tu neke ljubavi. Ja, mnogo, mnogo, mnogo su hladni. Mnogo, baš ja sam takav u cijelu. Da, da, ne, to su ljudi, to robot, ja to nisam vidio u životu. Pazi, imate svakih naroda, ali ovo... Vuče, odmah ću vas saznamo da li si govorio istinu i laž, pošto imamo sledeće pitanje još interesantnije. Pošto najveći lažov. Da li je istina da je ruska mafija pokušala da vas odme, pitali smo Vuka, on je rekao da je to istina. E sad, ako ovo bude laž, onda stvarno nema smisla. Pa ne znam kako onda dobijaš momentalni otkaz. Nemoj, Bojana, molim, pa nema ti pomoć, izvini. Šalim se, ne možemo Rezija, hajde da saznamo da li je ruska mafija pokušala da opet Vukelini. Ovo su mene učinili na ovom poligrafu, majke ima. Bo, e, oni poligraf ima ovako. Poligraf je ubio ko nas. Vaš odgovor je... istina. Tako je, bre. Znači, ostajem za stav. Istina, istina. Ne, glupo je sada, detaljiše. Izvukao si živu glavu, sačuvao si posao, sad vidjet ćemo na koliko.
Uf, bar još ovu nedelju da budem poznat. Ali ovu nedelju sigurno. Da dođem do 2000 na Instagram. Dok te ne zaprati 2000 ljudi na Instagramu. Čekaj, kako te nađi narod? Vuk.đuričić, molim vas, zaprati me, molim vas, por favor. Trebali smo ranije to reći, sad je već kasno. E, pa to, Bojana, ti si mi običala, pa kao ja ću ti kao staviti tvoju stranicu, pošto mi Anđela radi, je ovo nemoguće, Anđela mi radi antikampanju, ovo je strašno. Zaprati Vuka, molim. Molim vas, zapratite me, urazenje. Sljedeće pitanje za Vuka Đuričića glasi. E sad, ovo je možda i najinteresantnije. Ti si uvek imao te nesrećne ljubavi, upadao u razna iskušenja, u razne probleme, u svim krajevima sveta. Nema tog mesta na svetu gde ti nisi bio i gde nisi upao u problem. Pa to je realno. Gde god si otišao, napravio si problem. Kaže jedan Goca iz Crne Gore, jedan nije ni bitno, nije ti sad rekao. Kaže Vuk Đuričić, kaže, faca koja ne obećava ništa dobro. Kaže, ti si rođen problem, to se napravio. Pa da, majke. Gde si imao najveći problem? Na kom putovanju? Možete se sjetiti. Imao sam, pazite ovako. Poznim tada u Rusiji kada je ruska mafija pokušala te Pa imao sam, da, to su me i pitali. Da. Imao sam, na primjer, u Maroku sam imao dosta problema, imao sam i frku neku. Tu sam išao sam ono da prijam ovaj tetanus. Što? Tu sam imao, pa neki lik je bio, njega sam baš odvalio. Ja retko kad se zapravo iznenam. Vi mene, da, mali me tukao kišobranom u bioskop. Ne, to su ti debilčići neki, pazite ovako, ja s drugim ljudima, ja sam jako dobar ovako. I sad ljudi meni toliko, vi meni možda radite što mi radite šta hoćete, do jedne granice. I onda ja kad se iznerviram, ja se rijetko kad iznerviram, zapravo. Ja sam nikad u realitiju kad sam bio, stvarno se nisam nikad iznervirao. Znači ti me i moraš, znaš kakvi sam ljudi me zajebu za pare, urade me, isfoliraju, lažu. Ja nikad da nisam rekao. I da me udari neko, ja mu kažem, važi, dečko, jer ja znam ako se ja zapravo iznerviram da je to kraj, jer ja se ne bojim njega nego samog sebe. I dosta sam ljudima praštio, to u Maroku sam imao frku baš, tu sam malo imao do hapšenja, ali su Marokanci, to je najluđa država u kojoj sam bio. Onda sam to u Jermeniji, sam isto imao neku ribu. E sad kad si pomenuo Jermeniju, pitanje za tebe glasi. Da li je istina da zbog jermenskog generala niste uspjeli da ostvarite ljubavnu vezu? Pa to su moje. Ja sam po crnom magiju. Pa da, Režija, šta je rekao Vuk? Kakav sad jermenski general? Da. Pa jeste istina, imao sam u Jermeniji, to je bilo te davne, da kažemo, 2012. godine imao sam jednu devojku koju sam mnogo volao. Međutim, oni su istočno pravoslavna crkva i imaju, da kažemo, dosta drugačiji. Jesu pravoslavci, istočno pravoslavna sa crkva, međutim, dosta se razlikuju od nas i oni su od mene tražili da, zato što ona bila jedinica, tražili su da promenim veru, da bude kao monofizit, ja to nisam hteo i tu smo se razišli. To je taj life. Čekaj, Vuče. Državna bezbednost, ruska mafija, Šepi televizija, jermenski general. Kakav sad jermenski general, otkud on u priči? Pa ne, o sada kako si došao uopšte do jermenskog generala? To taj moj drug, eto Perić, on je, da kažemo, dekan na jednom fakultetu, inače dečko 79. godište, stari od mene 5 godina. I tad smo uzeli neke pare i mi uzemo ovaj atlas. I sad mi smo kao boli gde ćemo da idemo. I tad za novu godinu sam išao u Azerbejdžan, Gruziju, Jermeniju, nisam bio u kući 2,5-3 mjeseca. U Bakuju sam bio, Baku je stvarno prelep grad. Sada vas ne smaram i tako dalje. I bio sam u Jermeniji. Ja nikad u životu, iskreno vam kažem, u diskoteci, nikad nisam startao nijednu ribu. Znači ja mogu se zezam ovako, ne znam kako da vam objasnim, ja sam dosta čudan tip. Ja nikad nisam startao devojku sada da neka riba mi gleda da je priđem. I dok sam onako bio faca... Dobro, Snežu si startovao. Pa to samo na TV-u. To dalje od Sneže, molim. Pa da, to. Dobro, ajde se vratimo na ovu priču da bismo stigli da ističemo. E, da, i sad šta se dešava? I to kad sam bio u Jermeniji, Jermenija je dosta, mislim, ostao utisak na mene. Ja sam i napisao knjigu, baš sam se bavio političko-verske osnove i genocida nad Jermenima. Mislim, to je više naučna knjiga. Apsolutno da, ali ima tu dosta stvari. Baš sam napisao knjigu više naučnog karaktera i evo sad, baš juče me zvala jedna moja rođaka i Bajčetići. Trebao sam to da stavim u prodaj, ja sam to uradio 500 komada, podelio ovako. Mislim, mene pare, to me ne zanima, sad ja nešto zarađujem. I šta se dešava? Bili smo tamo u Jerevanu, u diskoteci, pošto sam išao i sad bila je ta Hermina. Mislim, tad sam još uvijek bio s tom ribom što sam bio s njom 8 godina, pošto sam imao dosta tih pali. Imao sam ribu ja iz Japana, neku, pa sam imao neku Marić iz Bilbao, ona mi isto jurila neka polucrnkija, ona je ozbiljna riba bila, ali smo tu završili. Znači, kako da vam objasnim, sve te devojke s žene, ja sam mnogo riba bio, ali sam imao emocije prema njima. Nisam ja sad s njima bio ovo, ono, pa pedala. Ne znam kako da vam objasnim. Znači, pa dobro, to u reality je druga priča, ali napolju sam imao nekako, ja sam mnogo emotivan. Bože, kome objasniti? Pa da. I šta se dešava? I to sad u diskoteci, ta mala, nije ona neka riba. I ja idem u WC i ona ide u WC. I to je prva riba koju sam ja startao. I ja je napadnem tu, nagazim je. I ona meni, where are you from? Ja kažem, pošto tamo seljaci, ja kažem from Sicily. Ja kažem, ja sam Michele Corleone iz filmu. Koji su to seljaci? Vi to ne možete da verite. Majke mi!
kakav sam ja. Znaš što sam ja ruskinjama radio? Vi ruskinu, nijedno ne možete ruskinu da smuvate, ako ne kažete da se Italijani, ne možete kakvi Srbi ne jebute 2%. Od gde šta sam ja njima ljudi radio? Pa odem u Tursku, ja kažem... Ma deba, znaš šta sam, oni kažu kako si tako debeo. I onda ja kažem, baba bi je Bugarkinjama, ja ih foliram, je stilo. Pa to je nemoguće. I ta Hermina, ona uđe u WC, ja nju startam tu. I mi tu ču, buču, znaš tu na ruskom, ja kao ja cebija oče ljublju, ti me nja oče naravica, ovo ono, cebija krasne glaza i buči, mala mi da telefon. A mi smo tamo spavali, dočekali nas isto taj moj ortak što smo bili, neki Artur i Aljoš. Tamo su seljačine, pa, e, tamo je baš film. Kao... ne, ne. Čekaj, koji ti je dao broj? Srpski? Ja mi da, moj srpski broj, da. I ona mi da. Tamo nam sačekali da su bili u Gruziji. A nije tad bio, vaj, to je bilo, znaš kada je to bilo? 2000. Da, bio SMS, MMS. 11, 12, ne mogu sveti sad. Možda čak i 12. bilo. I taj neki Artur i Aljoš, to su seljačine, par excellence. Tamo u Jermeni, šta ste, pazi, to je država... Čekaj, kako se pojavio i odakle se pojavio jermenski general? E sad, ona je inače... Dosta. Kad sam bio ja na Gorno Karabah, to vam je država kao kod nas Kosovo. Razumete, koja nije priznata. I to je bilo 94. godine, njen čale, ona je Hermina Angelajna, imate kod mene u prijateljima. Ona je inače sad završila medicinski fakultet, doktorirala, živi u Moskvi i ona je jedinica. I sad, kad su mi smoli, sad vam ne pričam priču, oni su inače neki grad gore na severu, taj Stjepanek je glavni grad, zaboravio sam, na Gorno Karabah, neki na granici. Uglavnom neka faca, kao što je kod nas Ratko Mladić, ozbiljna legenda. Pazite vi, kad on živi u Jerevanu, 500 km, ja nisam smeo, ja išao kod njene kući, znaš, ono, ovo ono, i ona li je, pa na pegla. slušao, sestri, slušao ovu priču, i sad mi uđemo u priču, i mi čiju, i mi se smuvamo tu. I stvarno, devojka dobra, pazi jedinica. Ja došao kod njena gajbu, majke, i sad vidite ovako, tamo vam je seljana, ma kakav treći vek je nula. Imate one... Dosta. E, imaju one, pazi ja idem, i sad slušao, pazi on živi u Jerevanu. Ko je sad ti, na primjer, sad ti si, na primjer, iz Vranja, a živiš u Beogradu. Sad sam mislila da je to porodica, kad ti ne smiješ da izađeš napolje. I ona meni kaže, kao, dođiš kod mene 12 uveć. A mi uzeli u centru grada, uzeli neki stan, platili, ne znam, mjesec dana, sad 300 evra, tako, ko, znaš, ti spavljaju hotelima, su uzeli neku gajbu. I ja odem kod nje, ono, kem, moje, to je film, nego to mi žao što mi neka kurvetina izbisala sve, to sam poludao bi. Bili smo volim kod patrijarha, tu porodica imaju one gaće, suše ovako, ma znaš šta je to, tu je ciganija, ma to kakav Botsvana, ovo je Afrika, tu je luda kuća tamo, mentoli sve isto. I ja s njom i tu ona se zaljubi mene, stvarno ja kod njoj došao kući, to nameštaj slike, ja gledam, brate, bolje, rekao da je Mili bio, pegla bi sve slike, stilo, to klaviri, sve puno drvo, majke, devojka baš, pazi, tamo su jako siromašni ljudi, znaš. I mi tu stvarno sad primenju. I ja budala, umjesto kreta, kad sam glup kao noć, to mi žao da ja, nju sam baš voleo, majke mi. I tu mi ušao u priču, ovo, ono, ja budala, me se napravio dete kad nisam imao mozga. I sad ona mene vodi kod... Koliko ste vi bili dugo zajedno? Ma šta sam bio, mjesec i po dana s njom. I pazite šta je sudbina. Ona treba dođe ovde, 2013. godine. I glupa riba kao noć, brate. Ja je slao vizu, treba dođe, pa sam treba da im u Jerevan. Ne možeš ti ništa da planiraš. To ako se ne desi odmah, znaš, ja odem onda lupom, odem na Kubu, dva mjeseca nisam tu, pa odem vamo tamo i čao, zdravo, uđeš u parove. I čao, čao. I ko sad kad sam bio u Tunisu, sad s Kevom, ja bio na moru, smuo s nekom ribom, jel mo radi, oni milijarderi. Ima riba isto nevina, stvarno dobra devika i fina ovako. A šta ćeš ti, brate, ja, ona mi sad zove, gde si bio dva mjeseca, ja došao kući. Ona mi kao, gde si, šta si, ja je kažem, malo bio sam, gde oni u arapskom svetu, što oni znaju što su, majke mi, ja šalim, pa žalim poruke. Kakvi parovi, ja šalim moje klipove sa Snežanom, ono gleda devika, misli da sam lud. I, majke mi moje. I, a to je riba isto s njom, a to je, na primjer, meni, mislim, ja sam opsednut, kako nam objasnim, ja... Čekaj, šta je bilo s generalom? A daj, nemoj to mi radiš. I šta se dešava? I sad Hermina, mi se smuli tu. Da. I sad njena Keva i Ćale, mi tu već, pazi ovo. Znači, tamo riba ne može suda ako nije nevina. I sad ona meni kaže iskreno. Kaže, ja sam imala jednog dečka, on je neki sudija poznati sad. Žika, Dingi, Dingi, neki. Dosta. I oni Miro, nju... hajde čujemo, imamo taman vremena da čujemo još dva pitanja. Pošto je ona ovaj jedinica bila. I taj lik je neki, njegov Ćale, ko sad, ne znam, Borivo je neki advokat, ovdje čuje na porodici. Jer meni su mnogo inteligentni. Vidite vi šahisti, na primjer, imate ljudi, doktori nauka, oni su hiperinteligentni, a najpokvreniji narod. Kako si upao u problem sa generalom? I sad slušao, i sam ušao u priču. Sad nema tamo zajebavanja, ti peglanje i pedala, gdje to koliko nas, ovo ko sad nema prije Mirela, ispala se s njih 10, nema veze, sutra idu kafu. I mi tu ušao u priču i Čale njen dolazi. Bet. I ona me vodi, pazi, kod patrijarha. Isto mu je Čmijazdan, to je kao kod patrijaršija. Ali oni su istočno pravoslavna crkva, to ljudi mnogo greše. Znači imate pravoslavnu crkvu. Prva podjela crkve je bila 301. godine i oni su monofiziti, oni vjeruju Isusa Hrista da je samo Bog, a mi vjerujemo, mi smo dualisti, vjerujemo da je Bog i Sin Božji, razumete? I tu je sad, ja kao da menjam vjeru, mislim, meni to, pazi, oni imaju Božić isto kao mi, drugačije je pričasti, drugačije se krste i tako dalje. Mislim, meni to sad sve smešno, razumeš? Ali ona je tražila, njih su Rusi 902. godine htjeli da ih prebace, ovaj, da budu pravoslavci, oni nisu htjeli. I njen otac tu poludao, ludak, ovo ono kao da je ženim, totalno ludica. Tražili meni... su da je oženiš? Apsolutno da. Što to nisi uradio? Zašto sam bio mental, imao sam, to sam se zajebao, to je možda najveća greška u životu. Ona je toliko bila dobra, znaš li kako je to? Mislim, sad je to glupo. Majke... Je se ona sada udala?
Pa ona je udala se, ona, je daj, slušaj to, i ja napisao, to je najveći, to je crna hronika. I sad mi tu priču uši njen čale, i ja sam stvarno to nju dožen. Imao sam tu ribu od 8 godina, meni kaže Keva kao, ona ti je dobra, pošteno, totalna dijabola, mislim, ja sam, kako ti objasnim, bio, dosta sam utjecajem pod moje majke, mislim, ja to priznajem, jer ona je dosta dobar psiholog, ja sam dosta naivan, meni su svi dobri, ja sad svi ovi ljudi, bez obzira i ova Snežna koju su daći, ja bi sutra njima pomogao, ja sam takav čovjek, znaš. I šta se dešava? Majke tražila da oženiš devojku s kojom si 8 godina bio. Pa da, to je tad bila s tom ribom raskinom, ne znam, 2000, sad lupom. Ovo je bilo 11. 12. Ja sam s ovom raskinom možda 14. 15. Kad se general uključio u priču? I sad njen čale dolazi. I sad tu mi smo ušli u priču, u peglanju, mi se tu viđamo, znaš. I on meni kaže, ja sam imala jednog dečka, kaže, ne mogu sudom ovdje nikad u životu. Majke mi moje. Kaže, on je sudija, on je meni zabranio da studiram, ona juri karijeru, medicinu, ovo, za žene, ne znam, ili kardio, ne znam, ima neki stručan naziv, ne mogu sad setim, nije ni bitno. Da se bavi nekim ženstvistom, na ruskom mi je rekla, nije bitno. I on je sad završio tamo doktorirao u Moskvi i on mi kaže kao ti mene da ženiš. I mi tu već ušli u priču i sad tu se ja viđam s njom i došli mama i tata. Pa sad mi se vodio, pazi, nije Jermenija naš velika, 2 miliona stanovnika. Vodite nekog kod patrijarha Jermenije. Pa ko sad kod patrijarha Pavla da se odvede? On čovjek me tamo ljubi, sve sliku se ja s njima. I oni kao da je oženim ja. I ja budala, umjesto da sam je napumpu, kad sam mental bio, ja imao ribu, ja sam ne znam šta radim, a imao sam bio još neku malu. Čekaj, šta si uradio? Zaboravi sve te okolne priče. Ništa, i tu mi traži, ja se primim na nju. Ja ne znam šta radim, ja sad da li hoću, neću. Međutim, oni traže kao da ja kao da ostanem tu, da živim s njom, oni imaju para, oni će nas sve da plaću. Da ja živim tamo jer meni svi 1,20 m. Šta radim ja tamo, jesi ti lud? Znaš, naprimjer, Jerevan je grad, ma kakav nekog, kao neka naša varošta, tamo je sve raspad sistema. Seljačine sve. Seljaci par excellence. I on došao tu sad samo mi na ruskom bacili čupricu ovo ono i volili su me tamo taj korvi rap u neko selo odakle su kao nešto oni poreklom. Stvarno su dočekali kao Boga. I kao vratit ću se, ja nju isfolirao. I ja kad sam išao na aerodrom, majke me se tresao, ono me spakovali mi te njihova neka vina, neki jermenski konjak, plače. Ja sam bio ubeđen da ću u roku od 7 dana 10 da se vratim. I eto tako to prošle godine, 2 dana. I njen otac, znaš, on kao da dolazim, ona me zove, to frka ozbiljna bila. I posle on otišao kod Djadze, to je Djadze na ruskom, to je stric. Otišao u Moskvu i tamo strelili se vidim. I čak oni imaju totalno drugačiji odnos, oni su mislili da će on nju da oženim i to je to. I ja ne znaju niče ovo, pa tamo što ja hoćem plohi čelovek. I šta je sad, i sad. I mi se tako čujemo, malo Facebook, malo preko Vibera, ovo ono, i nema tu ništa. I sad ja toliko sam, ne znam kako da me objasnim, to je tako neka emocija. Tad sam bio baš na političkim naukama i tad sam posle završio specijalističke za religiju i napisao posle knjigu. To jer meni, koliko je ona meni ušla u glavu, ona meni slava. Dobro, a s generalom šta je bilo? Pa ništa, on je hteo, znaš, on je bio jako bezobrazan, znaš, par puta me on zvao, mislim, ne znam kako da vam objasnim to, sad zamislite vi, sad ne znam, Sneža ima dečka, na primjer, Pera, Žika, Mika ima dečka negdje i on zove te Čale, njen te zove, na primjer, iz Jermenije te zove kao, e, kako si, šta radiš, hoće, znaš, bezobrazan, ali pazite, on je toliko... Buđe, ova priča je, interesantna jako, ali mnogi nisu poverovali. A ne mogu im da poveruju. Pazite, moj život je, brate, znaš šta ja kažem? Moj život je enigma za običaj smrti. Ja sad vama što god vam pričam, ja sad nema Facebooka, sada nema tih slika. Ja ranije dok sam bio klijent, ja odem vamo tamo, šta da pričam? Ti mi on poznao konog i neto strugara, Vuk nije kisela voda. Da, odmah ja kažem. Ajde mi odmah da saznamo je li Vuk bio iskren ili ne kada je pričao ovu bajkovitu priču o tome kako je jermenski general pokvario njegovu ljubav. Ne, ali tu je, znate vi šta je to, tu je ispalo kao da sam ja sad nju iskoristio, razumete? I ona je rekla mami, da mislim da su imali seks, kako da vam objasnim, to je malo bio problem. Dobro, ali ona jeste imala seks sa tobom? Pa jeste, imali smo, da. Jeste nju iskoristio? Pa ne, ispalo je, mislim, kako sad mi glupo pričamo o tome, ispalo, pošto oni... Da, to se jebanja, nema kraja. A ne, ali to je kod nas drugačije, ljudi moji, vi u arapskom svetu, muslimanskom svetu, to se... Da, to je drugačije. Vi, evo sad, ja sam bio s devojkom sad u Tunisu. Mi su se poljubili 2 puta u usta, preko dana, on ne su me poljubili. Ja sam bio. Prva muslimanka, ne mislim da ove naše domaće ovde, nego oni koliko se drže Kurana, tradicije. Pazi, ja sedem s njom, mi pričamo, pazi, ja sam Kuran pročitao 10 puta, ja islam znam bolje nego bilo koji musliman. Mi sedemo, pričamo, ceo dan, majke mi moje, ali ona neće, ja kažem na ulici, da te poljubim, niko te ne zna. Ona dolazi, susa dolazi sad u ovaj, ne znam gde sam bio, u Port El Cantovi. Znači, to isto, ko tebe zna tu, brate, alo sine. Da li je Vuk iskreno ispričao priču o jermenskom generalu i svojoj ljubavi? Režija. Odvalio sam. Istina ili laž? Pa ja sam cijel život. Odgovor je... Istina. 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 Tako je. Iskren je Vuk. E sad, Vuče. Sad konačno se mi dotaknemo priče o tvojim finansijama i sa tom pričom ćemo i završiti. Pitanje glasi, da li je istina da najviše zarađuješ kao turistički vodič? Šta je rekao Vuk
I koja je to cifra, poštovani gledalci, vreme da saznamo. Poštovani putici. Režija. Ovo je za kuma limunada. Da. Ja sam eto inače čovjek koji je obišao preko 100 država sveta, eto ispucao sam 12 pasoša, od duša neki sam izgubio i tako dalje, nisu bili skroz ispucani, ali to je jedina, da kažemo, diploma, pošto eto imam tu licencu od Ministarstva turizma koji sam na neki način unučio sve ove diplome i manje više i znače i ne znače, a ovo je jedina diploma od koje sam, da kažem, imao neki finansijski interes. Vuče! To je taj life. Au, Bojane, uništit ćeš mi karijeru moju. Neću, sekiraj se, promovisat ću te na Instagramu. Aha, to, ali malo tježe. To mi treba da mi govori već 10 dana. Ovdje te mi eto, večeras ću okačiti. Jao, hvala ti, bit ću srećan. Ali upozorit ću narod da te ne zahvaću. Ne, pa to znam. Do tebe i od Anđele, kakvi imam prijatelji i neprijatelji mi nisu potrebni, majke. Vuče! Pa ne, to je čudo. Proputovao si ceo svet. Pa jeste, da, to je, mislim, pazite, moj život, ja kažem, je opet je čudan, znate. I ja kažem, ne znam kako sad to da vam definišem, ja sad njima sad to pričam, vama je to sad sve špansko selo, ali opet ja kažem, eto, Bogu hvala, ima taj Facebook, imate slike, ja pola slike imam kući. Koliko dobar turistički vodič može da zaradi u Srbiji? Pa može, mislim, ono, evo, ja vam kažem sad iskreno, evo vidite, ja te evo, imam sad 5 fakultetskih diploma, tu biologiju ću završiti, biologiju tu, bezbednost, nema šanse zbog rastine keve, zašto se on zakačio, to nema šanse završiti. Šta će meni sad diplome? Razumite, ja sam mogu završiti istoriju, ja istoriju znam bolje bilo koji istoričar, ne može samo da priča ništa. Međutim, eto, i šta sam ja, zadnje 2 godine, to meni mama kaže, kaže, jedna diploma gde si napravio pare, to je da što vodim te ture i tako dalje. Inače, imam svoju turističku agenciju, međutim, ja radim te daleke destinacije i radim subagenturu, znači preprodaju, ne mogu da se nerviram, pošto kad sam bio u Maldivima, ja sam jedin čovjek koji je bio u Maldivima, dobio sam 5000 eura, napoj sam pukao 25, ušao sam u zakupio, pa to ne može. Ja sam takav maler, ljudi, pa meni je suđeno da budem siromašan u kanalu. Pazi, Tari Marić, oni mi kažu, uđi na 5 dana, oni me nominuju, posle 5 dana ja dobio 85%. I kraj, onda je ušao u film Reality, Ribe, Ludnica, bila je tu Amy. Ja kad sam izišao napolje, pa meni glava bila kao bubanje, stilu suđenja, te da mi daju otkaz samo posao, imam. Advokati sam ih lepi, 5 soma eura, majke mi. Kao samo do jaja, kje mi moje. Ušao sam u zakup, jedva su me pokrili ovi svi ortacini. Uživao se ću sada dobar s ljudima. Ja dok sam došao na noge, došao sam u poznate parove tek u martu mjesecu. Majke, me je bio luto od ove, sestre mi. I onda sam ja gledam onda. I onda... Pa ja sam ti obučavao sve te video, ako to su ti jako dobre, ne, mislim, ovo dnevnice. Možda imaš dnevno 150, 200, 300 evra, ali ti odeš 5 dana, ja odem sad u Rim, na primjer, za 5 dana uzem soma evra, troškovi su mi nula, razumeš? Jer sad to, nema to sad svaki dan, vikendom i ja, pošto sam sad u radnom odnosu, vodim to preko vikenda, mislim, ja sam kao klinac radio svašta i švedsko sa stvarića u Bugarsku. A ne, možda se napravi tu hiljadu kombinaciju. Imaš ti, nego ja znaš šta je meni problem? Što ja volim život, ja volim life, znaš, ja to izlazim. Rezija, hajde odmah da saznamo je li Vuk iskren ili nije. Rezija. Nego ja to sad... A nije, nema tu nekih para, ja napravim mesečno, znaš koga napravim? Vas. Naš odgovor je... Istina. Gledalci, bio je ovo neverovatan parograf našeg Vuka Đuričića. Cilj mu je bio samo jedan da ga zapratite na Instagramu. Pa ako ima vas koji kojima je to interesantno, učinite to. Hvala vam svakako na pažnji. Ostanite uz program Happy Televizije, ostanite uz Parove. Parovi, prijatno večer.